ljudi se žale kao jao, na radiju uvijek smeće svira. Pa da, ali to ti je, ako potraži više, ako hoćeš potražiti više, onda pišeš pisma pa ti neko snima. Sad danas ideš, imaš Spotify pa kao u knjigama, za one koji žele znati više, kad tako je pisalo, sjećaš se. Recimo, meni ti je sad, kad neko dođem negdje i neko kaže, hoćemo pustiti brkove, rekao, nemoj, molim te. Znači, ja kad čujem svoj glas, to ti je to, kao da ti stari dođe, ono, ti si, ja, mi smo znali na klupi u parku, ono, ja pijem s ekipom, ide mi stari iz poslu, ono, samo da nas ne vidi, evo, ja. To ti je najveća, ali dođe ti stari, ono, šta to pijete, kao, na, nemoj stari, nemoj, znaš. Da, ono, skloni se, rekao, samo skloni se. Znaš, svoj glas kad čujem, ono, fuj. Ja isto, da. Ovaj, rekao ovaj Stranglersa, šta on rekao, kao da mokraš svoj pije, dobro, znaš, gore, evo te. Znaš, kao, ja sam, ono, snimao punk, ali mi je to dopizilo malo, ono, sve isto, znaš, nemam šta. I onda sam došao jednom, valjda, pijan, napušen i, ovaj, i počeo nešto se zajebavati sa delayom, sa... Da, da, da. I joj vidio ovo, kao, ko neki Maiden i ono, ovaj, iz Teslića, znaš. Pa to, e, pa... Onda sam to je moja prijateljica ja... nekad davno rekao, kaže da nema metala, svi metalci bi bili narodnjaci. Pa da, jer je zabavno. Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre nego što počnemo sa današnjom epizodom, naravno na samom početku da pozdravimo naše drage partnere. Pre svega hvala našim partnerima iz Volta, sa kojima pune 4 godine imamo saradnju i ulazimo polako u 5. godinu. Ukoliko želite da saznate nešto više o Voltu, verovatno i vrapci na grani već znaju, kliknite na link u opisu videa, idite na Volt, pauzirajte ovaj video i poručite sebi nešto gotivno i uživajte u ovoj epizodi koja sledi, a verujte mi, bila je baš zabavna. Dakle, i iskoristite promo kod, naravno sa imenom našeg podcasta Agilast i ostvarite 3 puta po 200 dinara popusta na prve 3 poručbine, dakle 600 dinara ukupno. Tamo možete poručiti svašta nešto, ne samo iz restoranskog asortimana, već i brojne druge stvari koje mogu da vam budu potrebne za gajbu. Čekirajte Volt, napravite profil i iskoristite promo kod Agilast. Također želimo se zahvalimo i našim partnerima iz Mazde. Mazdi dizajn znači mnogo više od pukog stvaranja automobila kojeg je lepo gledati. Mazda veruje u dizajniranje automobila koji će kod vas izazvati emocionalnu reakciju, baš poput prekrasnog umetničkog dela. Oni žele da imate duboku emocionalnu povezanost i da ste ponosni na ono što vozite. Japanska filozofija dizajna ne razlikuje oblik od funkcije. Lepota i svrha idu ruku pod ruku. I to je samo jedan od 5 core principa koji sačinjavaju Mazdin brand. Također želimo se zahvalimo i svima vama bez kojih ceo ovaj format ne bi bio moguć. Pre svega vama koji nas podržavate mesečnim donacijama na Patreonu. Ukoliko želite nas podržite na taj način, budete svojevrsni producenti ovog podcasta i obezbijete njegovu dugovečnost i nezavisnost, to možete uraditi na linkovima u opisu ove ili bilo koje druge epizode, bez obzira na platformu da nas slušate, to jest gledate. Ukoliko vam je pak draže da nas podržite nekom jednokratnom donacijom, link za PayPal se nalazi također u opisu ove ili bilo koje druge epizode, čak i linkovi za kriptovalute, ukoliko vam je to zanimljivije i nešto što češće koristite. Također, svi vi koji nas pratite, a niste zapratili našu YouTube stranicu, kliknite to dugmence subscribe i pomozite našem kanalu i sadržaju koji pravimo da ga vidi više ljudi, da ga algoritam malo pomazi i da kanal raste. To je to što se tiče tog dela. A naš gost za ovu epizodu je drugar, panker, prijatelj i čovek koji veo slavi 20 godina svog benda sa velikim koncertom koji će se desiti u Beogradu, neko ko nastupa više od 40-50 puta godišnje širom bivše Jugoslavije, kako on sam kaže, nakaradna muzika koja uopšte ne bi trebalo da postoji. Njegovo ime je Vedran Pehar, poznati kao Šemso 69, odnosno frontman benda Brkovi. Uživajte. Slušaj svoga kuma pobro i samo šuti, bit će dobro. Budi dobar svome gazdi i vozit ćeš se u novoj Mazdi. Dobro, došao, Šemso, kućo moja. Ajde odmah da čekam sve vrijeme da počnemo s ovime. Evo pa, a ti si počeo, znaš, ti si ne, zašto ja sipam, zašto ti ne sipaš tvoja rakija? Pa ti si domaćin, nema veze, naša je. Ajde, sada čujemo o rakiji. Odmah o rakiji, može. Može, brate. To je rakija, dakle, pa koliko već, ne mogu se, koliko godina. Dakle, prvo je bila grafički dizajner sa Zvezdare, momak jedan. Nešto smo, mislim da nam je radio jedan dizajn za majicu, nešto, nemam pojma. Sad ću ovdje sa strane. I on je donio na Beer Fest
donio dve boce rakije. Na jednoj je pisalo D, na jednoj K. Znači Dunja i Kajsija. I ja sam probao jednu drugu. Rekao, šta je ovo, čovječe, nisam nikad ovo probao. Davno je to bilo. Rekao, možeš ti meni nabaviti još ovoga, znaš, tipa 5-6 litara. Jer sam vidio da nema murluka, ništa, sve super, ono, cvirka, diže. Znaš, ne, nije ko pivo, ono da moraš stalno pišati. I donese on meni 5, pa 10, pa sve više, znaš, ja kupujem. To je neki deda bio u Obrenovcu. I onda, onda je taj deda, nažalost, umro. I ja sam otkupio sve što je ostalo od dede, ono, zalihe. Međutim, i to je trajalo, šta ja znam, godinu, dve. Pa koliko si otkupio? Koliko je ostalo bilo? Pa ne znam više, tipa 30-40 litara je možda. Dobro, nije puno. Da, nije puno kad to ide, znaš. Onda svi su, a ljudi su, ono, znaš kako su ljudi površni. Vidi ovu bocu, kak je to brlja, znaš, ono, ili misli da je vodak ovaj tvoj, znaš. Ne, ali u stvari, unutra je ono blago, znaš, ali, znaš, nije u zlatnom ono omotu. E onda šta ću sad, znaš, nema više toga. Sad ono, Jack pijem kao Jack mi, ono, sad poslije toga, ma kakav Jack, ono, mrači me, ne valja ništa. I dođe Boban Bogdanov, jedan lik, genijalan, to ti ne mogu sad ni objasniti, nema riječi za njega, on iz Novog Sada, jedan stari, ono, genijalac. Njega isto znam dugo, negdje, banao nam je negdje u Kvoteru, tamo kad smo svirali. Aha. I on meni je rekao, nešto sam ja, Dunja, rakija, sad oni ovo, meni nude ono. I on mi kaže, voliš Dunju, voli, sad ću ti ja donijeti. I donese mi negdje iz okolice Šapca, tada, tu prvu, pa ima od toga dosta. I ja sam probao i isto tako daj 5-10 i sad evo sad sam ovoga uzeo 30 litara, već je otišlo 5, sad svi vole, sad dijelima one tvoje, naš, sve lagano, svi ovi što su se žalili kao. A, ja sam mislio da ti pečeš rakiju. Ne, nažalost ne, nemam vremena, ja nemam šanse da bi to, nemam ni kako bi rekao, resurse, nemam taj facility. Da. Znaš, to je meni način svega, kad smo mi radili tu epizodu posvećenu rakiji, onda sam tad sam dobio informaciju od ovih iz ekipe Rakija uglavnom, odlična ekipa, ovaj, preporučujem ti ako ne čitaš njihove tekste da ih zapratiš malo. Aha, tako se zovu, baš Rakija uglavnom. Rakija zapeta uglavnom. Aha. Ovaj, i prave recenzije rakija širom, ono, uglavnom Srbije, ali i, ono, stvarno su ozbiljni. Stvarno su ozbiljni i jako se dobro razume i ocenjuju rakije, znaš. Mm-hmm. I stvarno to dobro rade na vrhunskom nivou. Čekaj, su... da skinemo ovo, možemo... samo za pjevanje, malo da bude, da uđemo ko Šabani u podcast. I onda su oni, i rekli su mi oni, kaže, znaš li ko je najprodavaniji kazan u Srbiji? Kao najprodavaniji, znači šta ljudi kupuju? Najprodavaniji kazan je 500 litara. To je najprodavaniji kazan u Srbiji, je kazan od 500 litara. Jedna osoba ga kupi. Da, jedna osoba. Svaka čast. Znaš, kao sad kao da jeste porodice, nemaju za prodaju. Kao, to je samo za kućnu upotrebu. Znaš, da. Znaš, u individualnim slučajevima mi je opet teško da pozove. Šta mi se desilo sad kad si već kod toga... Ajde da probam ovu rakiju. Ovo je Dunja, šta je ovo? Dunja, to je ta Dunja. Ja samo to pijem, znaš, teško je... Rekao si mi da ne... Ujebo te. Rekao si mi da ne piješ šljivu. Šljiva mi nešto počela smetati, ima jedno 5 godina za stomak, nemam pojma. Ali ja sam ti pokojni Ivica Osim, znaš, kad je Željo pobjedio, ovi ga pitaju, zašto opet isti sastav? Pa zato što smo pobjedili u prošlu utakmicu. Šta će meni sad, da ja ne znam šta dobijem? Meni je ovo to, ja sam isprobani recept, znači poslije koncerta, koliko god da popijem, sve bude u redu. Znaš, sutra dan mogu ono, dobro, i adrenalin ti pojede na koncertu, nevjerojatno. Ja sam, znači, popijem ono nekad više od pola litre i mogu poslije mail sastaviti, znaš, ono što je... da popijem u gradu, večeras ti i ja da odemo, završili bi na Hitnoj, tako da se... Znači, adrenalin je jako čudna stvar, to nikad neću moći sebi objasniti, kako ti poždare ta trema, valjda i sve. Da. Ali, htio sam ti reći, moj jedan dobar prijatelj iz Zagreba mi je sad poslao, ja se šokirao. Možeš li, kaže, ovo mojoj prijateljici u Beograd odnijeti ovu rakiju? Ja rekao, čekaj, iz Hrvatske neko šalje rakiju u Srbiju. To, evo da je vino, znaš, nego i da su tartufi ili ne znam. Ne, kao rakiju on šalje. Rekao, šta je s tim ljudima? Ne, kaže, ona neka šibenska loza, nešto, nemam pojma, i sad sam ja to negdje toj curi tamo ću ostaviti. Da, ima loze tamo, da. Dosta je. Ona meni kaže kao da ja ne znam, znaš, kao da ja ide sad prvi put, on mi kaže, brate, oni piju rakiju ko mi pivo. Da. To se referiram na tih 500 litara. Da. A imaš tamo ti Zagorci piju vino, sami ga rade. Ja sam jednom ručku. Znam, pio sam njihovo vino. Pričao sam ti priču. Da. I sad mi sjedimo kod mog prijatelja, da Klec to zove, znaš, Zagreb, ali ima kao vikendicu. I njegov tamo čale, ima gomilu tih vina. I on je rekao da njihovi susjedi prvi, ti muž i žena, on brutalno, znaš, kad kaže neko, ono zvuči puno kao, koliko vi godišnje vas dvoje, oni samo poslije ručka piju vino. Tipa rekao 119 litara popiju. Znaš, onda smo mi računali, pa nije to baš, to je ono kao litra vina njih dvoje za ručak. Ali svaki dan ga rokaju, znaš, svaki ono, dan, malo svaki traktor tamo i to. Nisu ono pijanci sada padaju s traktora, nego oni uz ručak to malo ga razblaže. Ja, znaš šta sam ja shvatio, što sam stariji? Buteljka vina je ništa. Pa je, ona 0,7. Boca vina, to je zapravo
tri čaše, četiri čaše, ono, jest, to je gotovo, gotovo... To si tek sad shvatio. Da, pa ne, zato... Kako ti je trebalo? Pa nisam toliko posvećeno pio vina ranije. A dobro, ja sam pio u parku, ona velika, pa znaš, kakva 0,7, pa nisam znao ko će to otvoriti. Mi smo našu kesu ono miješali, uzmeš kesu pa pomiješaš se kolom, ono, kao bambus, pa onda ono kesi. Bambus, najgori je slovenački bambus, jer ga mešaju sa koktom. Da, ali meni najbolje u Istri, u Puli će se pašareto, ono, ga pomišljaju, ono, bilo vino i pašareto. Znaš šta je pašareto? Šta je pašareto? Pašareto ti je istarski kao sok, crveni gazirani, nešto kao, nije ni kola, ni fanta, nego treće, nešto odlično, probaj, da, lijepo je gorko, ja to volim, da. Pašareta. Pašareta, ono, ćemo popi pašareto, ono, ja. Nisam, toliko sam puta bio u Istri, tolke godine, idem tamo, nikad nisam video da se to pije. Ima, u većini, ja mislim, u svakom kafiću, ono, ili uz kavu ujutro, ili se, ono, mi smo miješali tako, jer je to bijelo vino bilo, ono, otpadaju ti, ovo što, ono, možeš lak s noktiju uskidati žene, onda malo dodaš pašarete, ili imaš kao, pazi, gusti sok i bijelo vino, oni ti zovu to šampon. Wow, jebote. Gusti sok i bijelo vino. Onda ti imaju isto užasno piće za sutra dan, toliko šećera, medežija, to ti je pelinkovac i fanta. Oh. A fino ono, slatko ide, znaš, i po sutra ono glava, dajte pa, mi kao, drugu da, glavu. Ja sam u Novom Sadu pio nešto što oni zovu Dunav ili Blato, zavisi s kojom ekipom blejiš. Vid je tu iz Novog Sada, šta ti kažeš? Jel tako, ima Dunav ili Blato? Jesi ti padao u Blato? to je ovaj, pelinkovac i šveps. Oni bitter lemon, pelinkovac i bitter lemon. Znaš koliko, kad si već rekao koliko u buteljki ima malo čaša, a koliko u švepsu ima šećera. Znači, dobar je, nema za mamurluk bolje, to sam od Zlatka pokupio. Bitter lemon, rekao, vidi majstora, ali brate, ima jedno 6 kašika onih velikih šećera, onoj maloj boci, baže me sačuje. Znači, a kao svežava? Ono, pola piće, pola dijabetes. Ono. Jeste, ta, apsolutno tačno. Brate, ovaj, 20 godina, a? Kako si bi sretan, meni je drago, ajke mi daš, to ti najveći komplement ljudima, isti si, to je to. Ne u smislu isti, ono kao naravno, moraš se mijenjati, bio bi glupa, ti nisi daleko od toga, ali, ovaj, ali nekako taj isti duh, isto sve i to je pozitiva. Pa da, mi smo se zapravo posljednji put, ne znam, mi smo se sretali nešto, ali jebem li ga, ja sad nemam pojma da se setim kad, ali konkretno smo posljednji put blejali kad je bila organizacija vašeg koncerta u Domu omladine. Pa ono, legendarno, da. Tako je, to je. Dobro, to je, tu smo se valjda i upoznali, da. Tu smo se i upoznali, tako je, to je, evo, kažem, baš smo juče i pričali. Na večeri, pre neki dan, mi je izašao ono, memory na Facebooku 10 godina od toga, 10 godina pre neki dan bilo ravno. Mi ti i ja sad snimamo petak je, pa verovatno je pre 7 dana, na primjer, znači, pretpostavljam da je vikend neki bio, nema šanse da je vaš koncert bio radnim danom. Pa da, pretpostavljam ja, ali toliko je davno bilo i toliko se toga izdešavalo u međuvremenu. Ali tad smo se upoznali, tako je. Jesmo, da, imamo, rekao si da imaš sliku neku da bi pokažeš. Imam sliku, ali ne mogu da je nađem, zato što sam izašao sa memory, sa onaj kao taj memory na Facebooku mi izašao, ali ja sad ne umem da uđem nazad. Ja ne znam kako se ulazi u taj memory. Ja ni nemam Facebook. Eto, ako provališ, da, ako provališ kako se ulazi Mare, na memories... Mare, možeš mi samo malo smanjiti to? Evo ovdje se. Aha, tu. A ti si DJ i tonac. Možeš sam, evo, ali ti sad... Evo, ne, sad ću ja se... Taj drugi je tvoj, pa ti pojavljamo... O, ti je to, mi smo stara, dođeš u tuđu kuću i odmah šarafi, daljinski se. E, i onda imam zajedničku fotografiju, ti... Kale, gospodar vremena, ja. I ja, a ti si u nekom belom kožnjaku, brad. Onaj odvratnom, sjećam se sa nitnama. Tako najgore. Od belog kožnjaka može biti samo jedna stvar gore, a to je bijeli kožnjak sa nitnama. To je ono vajca, ono najgore, jest. Bela ta zmija. To je bilo, da, to je, da, taj memory mi izašao. I to je bilo pre tačno 10 godina kad ste bili na polovini ovoga puta sada. Znači. E, i to, sjetim se ja toga, sinoć isto. I jadnog Ambrozića, jadnog ono, da. Dobrog Raše koji i ono, ne voli brkove, baš tu majicu bi trebao nositi brzi brkove, ali on jadan radi to jer je dobar čovjek i, ovaj, i roker i sve. I sinoć upalim TV, čoveče, i vidim Ambrozića na nekoj televiziji, rekao vidi ga. Dobio je nagradu sad Ambrozić, neko pa je dobio. Treba, on treba stalno dobijati nagrade. Znači, tako je. Ne sad svaki dan, ali ono, jednogodišnje istina, nagrada. Istina. Ono, ili da bude na sajmu beogradskom, dani Ambrozića, kao Ambrozićevi dani, 3 dana, to, da bude ono rok sve ide, znaš, on kao slike njegove. Ove, dobio je nagradu za, sad ću da izmislim, neću da izmislim, ali ću da parafrazim, što izuzetan doprinos u kulturi, ili tako nešto. Pa tako, pa dobro. Tako, on, što on je, apsolutno stoji. Ambasador neke kulture, da može. Apsolutno stoji. Ali smo se vidjeli ti i ja također, ja mislim, sad ja ne mogu da lociram, da li smo se mi vidjeli pre ili posle koncerta, ali mislim da je možda bilo pre.
ili posle, ne mogu setim, pre ili posle koncerta kad smo u Zagrebu blejali zajedno. A to si ti nešto došao, ja ne znam kako, jer smo mi sreli na cesti onako. Nemam pojma, ne, čuli smo se telefonom i on si ti mene pokupio kolima. Ti si bio sa suprugom i vozio si suprugu na pole dance. Da. Vozio si suprugu na pole dance. Da, to isto bilo, imao toga. Pa to je 10 godina, to je bilo tih dana oko tog koncerta. Aha, to je tih dana bilo oko tog koncerta, da. I onda si me vodio u neki, brate... To je bio Sakata Neman, da. Sakata Neman, to je Birtija bila ono... Sakata Neman, tako Sakata je, Sakata Neman, da. Tamo, to je za ljubitelje distorzirane muzike i alkohola i tamo ti se... To je bila revolucija za Zagreb, znaš, kao ono... To je bila valjda zadnja Birtija koja sam ono išao sa osmijehom utorak, znači ono, ja sam volio uvijek ići tim nekim ludim danima. A tako, kad je žena išla na pole dance? Pa ne znam, vjerojatno preko tjedna, da. Pa to tako, mislim, radni dan je neki bio. Da. Kafana je bila, mislim, prazna. Bili su neki vrlo sumnjivi ortaci koji me baš nisu... Da, i bilo je tamo malo agresivne ekipe, navijači, svašta, da. To i pili smo pivo i uz pivo smo dobili, to nikad nisam vidio ni pre ni posle, uz pivo smo dobili luk... Kao kikiriki, onako naseckan luk i čvarke. Ajoj, pa dobro sam te odveo, šta hoćeš, pa to je najbolje mjesto, samo šteta, zatvorilo se, odlični su oni bili. Znaš kako ti to ono kao utorak, mene uvijek ulovite neke lude dane, znaš, nešto mi pukne, pošto mi jedno vikendom sviramo, ja sam taj totalno dio izgubio, znaš, ne idem ono s momcima na nogomet, ne idem na te neke, na bilijar, naš izlaske, oni imaju pub kvizove, nešto, ja sam ono kao vikendom sviram, jebiga, odem Bugarsku, ne znam, Kragujevac, pa se vratim kao, i onda ono, šta ću ja sad, znaš, i mene pukne nekad, ono, prije me bar pucalo utorak, ja bi sad išao, i sad da li radi, znaš, ono, da. Ne javlja se niko od ovih tamo luđaka, i ja kao, kažem ja ženima, idem ja, znaš, moku da ćeš utorak, čovječu, ponoć, nema ti ništa, nema, Zagreb je naš, ono, znam, Zagreb je, gotovo, ljudi rade. Ona me, kako se zove, Medika? Medika je punk, to zna nešto, da, bude, ali sad ne znam da li to... dalje postoji Medika? Da, naravno. Mislim, je lista nepromenjena kao što ja pamtim, ja sam pa tamo... Pa je, ima sad tih prostora gore, gomila ima. Ne, bilo je i tada, ali je to, bilo je baš onako, bio je polu squat, squat, polu pa squat je bilo. Pa uvijek je to je taj džir, ono, pankerija. Da, kao što je, recimo, Metelkova u Ljubljani, na primjer. Pa da, samo još onako, ajmo reći sad, ilegalnije. Ilegalnije, da. To. Samo da je ilegalno. Mm. Samo da je ilegalno. Samo ono, da je ilegalno. Ako nemaš gde spavat, negde si lutalica, odeš tako. Tako je, to. Samo da to nisu pro... A ovi su ti bili, ono, utorak, znaš, i sad uzmem taksi i kažem taksistu, čekaj, jer vrata su zatvorena, najizgled ne radi. Mm. Utorak, ponoć. I ovo mi je, to je ta šansa. Ako ne, vratit će se kući, ono, sam malo i tužan. I ja otvorim vrata. Oni pekuće vape unutra. Ej, ovako dižu ruke. Rekao taksi samo, idi, ovo će trajati. I onda, ono, ne znam. Pekuće vape u ponoć. Da, Tomfa je bio, ne znam, kao svaki trip, znaš, Tomfa je znao tamo, s njim sam se znao fino. Kako ne, kao svaki trip, da. Šta je sad kao svaki trip? Pa evo, vraćaju se sad, vratili su se. Mislim, nisam za njih čuo još ono od ranih 2000-ih. Pa stali su, bili ono 5 godina, malo su stali, sad evo opet imaju koncert u tvornici i tako. Kad smo već kod koncerta, koliko vi koncerta godišnje imate? Pa kako, kad, šta, znam, jedno, pa ja mislim, jedno 40 možda u prosjeku, da. Wow, dobro. Da, moraš paziti na dosadi, sad glupo je stalno, znaš, ono, ljudi zovu i dosta toga, kako bi ti rekao, u velikim gradovima. Moj život se promijenio kad sam naučio da ne, ono, super da. Riječ, i onda kao ne moraš se ni prihvatiti, jer onda bi stvarno bilo dosadno. Tako da, naš, evo sad, ne znam, imamo taj koncert u Beogradu i onda se... prije, naš, dugo i prije toga i poslije toga nema smisla pojavljivati, pogotovo ako je veći. Tako da imamo dosta, uvijek meni cilj, nije sad to količina, nego ono, znaš, da se proširimo nekako što više, s obzirom na tu jezičnu barijeru, pa da možemo, znaš, nova mjesta neka upoznavati. Nije to sad samo sviranje, nego upoznavanje, znaš, novih, da. Ne znam, bili smo u Torontu na nas, ono, 5 kretena, znaš, to ne možeš zamisliti. Čekaj. Dijaspora mora bude posebna tema, jer siguran sam, s obzirom na svoje iskustva iz dijaspore, dobro. Da je to, znaš, sa bendom poput Brkova, to je sigurno pa da, drugi nivo. Ne znam koja su tvoja iskustva, moja iskustva, da su to isti ljudi kao ti, ja, on, Mare. Ali mnogo željniji. Samo su oni svoju sreću potražili tamo. Znaš, ja sam se borio, vjerovat, ne znam koliko ti, ja sam baš insistirao da ostanem ovdje i srećom da nije bilo Brkova, ja ne bi sad bio... tebi se javljaju iz Dublina, ono, video poziv. Pa, znaš kako, mi smo isto bili u procesu jednom, evo, upoznao si Sandru, da. Znači, mi smo bili u procesu, ono, da viza za Novi Zeland. Ti si baš daleko ćemo, da. Tako, što dalje, može i desio se COVID. I onda se desio ovaj podcast i ostalo smo. Ali smo se baš sve snage trudili da ostanemo. Pa meni je drago i ja sam gledao tvoj možda prvu ili drugu epizodu i stiskao sam šake. Rekao. I navio. Samo da ovaj uspije. Nemoj da ovaj sad mora baš to je da odeš. Isto je ne bi sjedio ovdje. Tako da ali iskustvo iz Toronta. Mislim, gdje se sve svira u dijaspori?
Pa joj, ima toga sad, eto, taj Toronto, recimo, pa smo bili prošle godine i u Švedskoj, Malme i Göteborg, jedna sjajna ekipa, Bosanci, znaš kako su smiješni, Bajro i ekipa, znači, to ti je ono, da. Ovaj, Sini i Dragan, ma ne možda, ne znaš ko je bolji, to su baš posjetili su me na ono, na Mostar prije rata, na tu neku ekipu, onu onako, dobri ljudi, naš, ne znam kako bi opisao, ono, rasterećeni, a zajbanti, ono, naš, i mogu i na svoj račun, jer meni je to davno jedan prvi filtera bio za ljude koje bi pustio blizu sebe da mogu na svoj račun. A niste ušli u ovaj džir u koji ova estrada generalno ulazi kao Austrija, ne, Njemačka, nikad nismo Švica, mi ušli u taj nikako džir. Niste tu, ne, a? Pa ne, bili smo mi u Njemačkoj, Švicarskoj, bili smo u Austriji, ali ne u tim, po tim kanalima, znaš, Češka, da, da. Bili smo u Pragu. Nađu se uvijek ti neki ljudi, naš. Vidite više po ovoj punk liniji. Pa kako kad, nekad, bilo je nekad zalutaš u neku, nije ti to sad samo polarizacija, o, ima punk i šabanica, ima i između, ima ljudi koji su ono kao, znaš, kao, to im je biznis, ne znam, dođe frajer iz Banja Luke u Minhen i sad on voli, on, ne znam, rock, na primjer, ali nakon nekog vremena on skonta da mu ipak ovi donose lovu, pa onda ima programe, ne znam, otvori, pa ajmo za sve, jedan dan, utorak, sreda, ovaj, narodnjaci ti roka i oni imaju drugi princip od nas. Oni ti mogu svirati 3 dana, ja bi se ubio, to je meni suludo. Recimo, dođu u Zagreb, ne znam, Aca Lukas imao je ili seka po 3 koncerta, za, ano, utorak, sreda, četvrtak. Da. Zamislite, mi to, nama je ono, subota i gotovo je, to je to. Ili eventualno 2 dana ako je manji klub, ne znam, tu smo znali svirati u Beogradu. Tipa 2 dana neki klub. A oni totalno drugo imaju, može biti utorak. Mm. Njima dođu, drugačija je, znaš, ono. I oni sjede, ono, sjede ona i onaj DJ koji je pušta, znaš, onu matricu. Da, i neki menadžer, ja sam, i to. Mislim, surovo je to. Ja sam razgovarao sa ekipom, radio sam dokumentarni film pre skoro 10 godina o tom fenomenu, tada novom muzičkom fenomenu. Koji se nekako čekaj, na Vajsu. Tako je, na Vajsu. Ja sam mislio čak da smo mi bili, ako je to taj. Nama su došli u garažu ljudi iz Vajsa. A, jeste, ali to je nešto drugo. Aha, to je nešto drugo. To je nešto drugo bilo. Ovo sam ja radio odvojeno, gde su bili, gde bila ekipa koja je tada Rasta, Cobi i slično. Znači, taj neki kao talas muzičara koji se pojavio u suštini online, koji nije došao tradicionalnim muzičkim kanalima. Da, ono, potpisao ugovor za PGP ili šta već, pakao. Da. Nego su se desili nekako, ono, u svetu tradicionalne muzike su se desili ispod radara i samo su, kao za starije generacije, samo su buknuli odjedno pa, su bili tu. Recimo, poput nas, da. Samo što smo mi smo ranije počeli, pa se ranije to desilo. Mi smo u stvari pioniri tog, ono, free downloada i do it yourself, ono, internet. DIY, da. Nama je, da nije, u tom momentu, znaš, kako, mislim, naravno, gomilo truda i svega i ono, znaš, i ljubavi, ali ti je, moraš malo sreće te imati, možda čak i ne baš malo. Znaš, da u tom momentu, recimo, nama se pojavio, taman je zaživio Facebook i YouTube. Nema šanse da čekaj, bi... Čekaj, samo sekund, znači, vi sad slavite 20 godina benda. Da. To je 2004. godina. Tako je. Ali vaš album prvi je 2009. Tako je. S tim da je da, band... Kako biše, wellness. Punk folk wellness, da, punk folk. Ali ti je to proces tada bio. Mi smo snimili album na CD-u i naštampali, ne znam, 300 ili 500 CD-a. I šta sad podijelili, prijatelji, znaš, kao, nećemo mi da naplaćujemo. Evo ti. I onda smo skužili, aha, free download, evo, ljudi, skidajte svi. Oj, kao, zašto ste glupi, dajete džabe. Što ne bi da, znaš, ljudi da čuju, evo te. Pa nije to sad, znaš, ono kao proizvod, nego muzika. I onda kao, odjednom, ovaj, počeli se ljudi javljati šta se dešava. Ovaj, i ja skontam, ima, kaže, neki YouTube. Ima tamo, kaže. Da, YouTube se pojavio 2005. Pa jeste, ali ne u tom smislu. Tako, ali nije... Ti muziku tražio tamo. Bio je MySpace. Znači, na MySpace-u si ti uploadao svoje 3 ili koliko je moglo, 5 pjesama, pa si tamo kao, znaš, se kao... Znate, ja sam učio HTML ovaj program, da bih mogao da ono customizujem svoju MySpace stranicu, pa, da bih mogao stavljaš i više muzike, da ti ono, recimo, kad uđeš na MySpace, da automatski krene da svira pesma. Da bude onaj... Da automatski, da nemaš izbora, da je instant play, da, to mora da naučiš malo HTML za te da, stvari. Da, to ti je, kažem ti, odjednom i paralelno Facebook, gde sam ja shvatio, aha, idem ja to napravim, ja, pa sam radio kao, čuvao sam jednu zgradu gde ima milion ovih, jedan jako bogati, biti najbogatiji čovjek. Što bi Daško rekao, direktor staklene zgrade. Tako je, ja se zatvorim i sam sam tamo, da, sam sam u staklenoj zgradi, a gazda je najbogatiji od svih. Naravno, pa ne bi imao staklenu zgradu da nije najbogatiji. Da, ali baš je najbogatiji, neki dan sam vidio od svih ljudi u našim ovim republičicama. Stvarno? Da. Pa koji bi to mogao da bude? Što je bogatiji od ovih naših Ceptera, da, Miškovića i ekipe? Kako se zove oni vaš, što je... pokupao bioskope ovde, što ima ove lance, ne, prodavnica. Znam to, ne pratim ovaj, šta sam ti ja u stvari reći. Čuvao si zgradu i bio da, Facebook. Da, čuvao sam zgradu i ovaj, napravim ja to tako, noćna smjena, imaš cijelu noć, znaš, nema nikog u zgradi, ja sam sam. I onda tako napravim za brkove Facebook, napravim, odem na YouTube i vidim, već tamo neko stavio stvari, znači neko je nama skinuo download, znači, ovaj download free i stavio ono sliku albuma i stavio pjesmu.
Ja vidim kao, sad ne znam te preglede, ali ima ono, gomila pregleda, jebote, i komentara, ono, dođite u Skoplje, kao, kako sad, znaš, kako bi mi, ono, prije, znaš, mi kao, ono, pankerija kad smo slali fanzine, pa ti, dok ti onu TDK kupiš ili neku kasetu, pa ti nju presnimiš, pa ti pošalješ nekom pismo, hej, ja sam Vedran iz Mostara, slušam punk, ej, ti kao Janez, ono, iz Ljubljane, jel bi možeš poslati, možeš snimiti ono od nomin zno, nemam, fali mi, znaš, pa ti meni, pa dok to dođe, da, meni stara, kao, eno ti nešto poštar donio, ja, pa zamračim sobu, spustim roletne i pustim to, znaš, i slušam ono ko da je ono... Šta je sa nomin zno, jebote, koliko godina oni imaju sad, čoveče? Pa više od nas. Pa jesu, pazi, oni su imali više od nas. Što je loše za njih, a dobro za nas. Da, oni su imali više od nas sada, kad sam ih ja posljednji put slušao pre skoro 20 godina. Da, a Hanson Brothers... O, to sam gledao u ksetu, rekord kseta. Znači kset prima 350, bilo je 700 ljudi ovaj sa kacigama hokejaškim kad je to krenulo. Ujebem ti, sad bi ono, sad bi ne znam šta bi radio. To. Bacio bi se s mosta. Pa ne, ali taj period, sećam se, ne znam da se ponavljam ovdje, da smo pričali možda u podcastu. Ponavljaš se ti sigurno. Da, sigurno. Da, šalim se. Sa zgrom ili ko sam s kime. Tri drugara, taj kad, joj, da izvini što te prekidam. Nema ja veze, sam, reći. Obojica smo lajevi, jadni ovi ljudi što gledaju ovo, ajde. Nema veze, znaš, pa bude kao sa bendovima, ono su sa bendovi su imali, koje to beše su bendovi imali kao za prodajalno, primamo kao cash, kartice i kao well hidden money. O, da, sve, pa to se to slalo, znaš, to ono. Bravo. Jao, a dobro, još neke stvari. Nećemo ajde, sad ajde. Šta se sve slalo pismima, neke sličice, nisu markice poštanske. Pa veselo pismo dođe, pa malo čudno. A pazi, sad kad sam već kod pošte, u Mostaru je bio jedan legendarni ovaj band, Ženski dekret, ono, oni su još u Ljubljani na onoj kompilaciji, bila Return of Jugoslavia, pa su bili ti Motus i šta ti ja znam. I moj prijatelj je pjevao ovaj, u tom bendu, prvi pjevač bio Koka Ludi. I Koka ti je iz Jesenice, to ti je predrađe Mostara. I ovaj Koka ode na poštu isto te neke te pankerske pakete iz konta svog komšiju ispred njega u redu. Da. A komšija drži, ako onaj komšija seoski, onaj prigradski komšija, daš onaj. Da. A komšija drži žutu veliku kovertu i dalje piše tu Mr. Perez de Cuellar. On piše, valjda, ono, direktor Ujedinih nacija, pismo iz Jesenice. Znaš, kao, da. Hoću da vidim sadržaj tog pisma, šta on njemu ima tada neke, ono, 88. da poruči. I pisao mu je na engleskom jeziku. Pisao mu je, ba, možda i nije, daš. Da. Možda će to neko da mu prevede, ko zna kako on to sebi predstavio. To je meni ono drugo vreme. Da, totalno drugo. Ne možeš ti sad danas ono šibaš sve. Tako i muzika je bila, je borba za muziku. Joj, ali vidiš, ima. Veliki su, na primjer, baš pošto sam eto, naš prošao kroz taj period, izdavačke kuće, medijske kuće, niz tih, ono, tih konglomerata, ono, od dinosaurusa iz tog perioda, nisu prepoznali. Kada na koje tačno misliš? Pa mislim na velike izdavačke kuće, bilo koje. Mislim, znači, domaće ili strane? Sve. Aha, mislim, okay. Domaći su nekako uvek kaskali za svimi. Ove kao mainstream. Da, mainstream, da. Znači, ono, ne znam, Universal Music, Warner Music, BMG, Sony, znači, to dobro, veliki. Da. I u jednoj televiziji na kojoj sam tada, ja radim, mislim, ja sam radim na MTV-u tada u to vreme. Znam, i MTV to nije prepoznao. Opraštamo ti se. Tako je, da, sve ti opraštamo. Pazi, propast MTV-a je bila činjenica da nisu prepoznali da će muzika online biti, ono, ma ne samo oni, nikom, to, niko nije prepoznao. Dosta toga oni nisu prepoznali, da, ali mislim. Ali kažem, ni veliki izdavači kuće nisu prepoznali u kontekstu brkova, hoću da kažem. Dakle, zato što vaš DIY u tom periodu vas je ne samo lansirao, nego vas je istovremeno i spasio. Zato što da ste nekim slučajem imali deal sa nekom izdavačom kućom, znaš, vi biste radili po tom tradicionalnom principu i ko zna kada bi se desilo to što je trebalo se desiti. Nama je, čoveče, ko klincima, ja znam da je nama Epitaf bio komercijala, mi smo, ono, nama je Bad Religion bio kao za, ono, za pičkice, kao, šta to slušaš, kao, daj ti nama. Onda je bilo, ja sam se, ono, meni je Generator i dalje jedan od najboljih albuma. Ma ne, naravno, ali ja sam, znao, ispas glup, ono, kad sam došao u Zagreb, meni je, ono, kao New School, hardcore je bio Agnostic Front, kao, to je New School. Ja dođem na a ovo, brate, da. Na majke mi, ono, to je, ono, daš, New School, kao, Sick of It All, ono, potkošulje, nešto ovo, ono, mačo, ja ne, taj mačo, da. Mi, ono, stari hardcore, jebote, znaš, ono, prvi HC Punk, ono, Black Flag je bio. I dođem ja u Zagreb, da, recimo, i sad dođem ja u Zagreb i sad kao vidim hardcore koncert, ono, Močvara, tamo, ško, idem i, ono, para, siromašni student, ali skupim, jebote, te pare, uđem unutra nekako, kad ono metal, kao, kaže, ovaj, kao New School ili Old School, kao, to nije Old School hardcore, ljudi moji, to je neki mačo, ono, svaka čast svima, ali, znaš, totalno sam imao poremećenu percepciju, oni kažu, ma ne, to ti je Old School.
tako, ne znam, prijatelji dragi, meni je to new school, ali kažem ti, izdavačke kuće sam ja tada priznavao eventualno to da neko ima prijatelja, neko, znaš, recimo Banjanin ili neko tako iz tog svijeta, taj, poput Zgrova ta ekipa, znaš, tri drugara kad sam ja vidio prvi put, fanzin, ono, full color, znaš, ono, jebote, da vidi ovo, gle ovo, čovječe, zakon, ono, da, držiš da. To, ja i dan danas imam, ono, ne mogu se riješiti tih stvari, kasete sam bacao godinama, ono, majice, nemaš više mjesta u ormaru, dolaze neke drugi prioriteti. Ono. Jo, pitaj moju ženu, brate, pa, znači da, to je, ono, i ono, znaš, stare. Tvoje mjesto se smanjuje. Tako ono. Je, da, da, ali kao majice, ono, ofucane, stare, pocepane, pa izvizane, jeftina, printovi da. Se raspali, nekako ne mogu da je bacim. Teško, brate. Ruka ide, da, da, da. Ja dok drugi, o drugim stvarima, nekim mnogo vrednijim, važnijim, uopšte ne odim. Ma kakvi, ma kak? To nije to, čovječe, imaš one... Znači ti si horder isto, ono, sakupljaš. Pa nisam baš. Uvijek je meni rađe da se ne lažemo ovaj, za pivo. Bilo, znaš, daj ti nama da mi popijemo, pa lako ćemo, znaš, ploče, nisam nikad imao novaca. Uvijek su ti metalci imali više para. To sam tačka sam radio, ja sam radio na ulazu u močvari, ono, kao redar, nisam imao, jebi ga, drugu načinu. Do kad si radio to? A kad je bilo, meni Hogar, prijatelj moj iz Motosa, pomogao. Da. Vidio je da, ono, sam u težoj situaciji, pa me tamo ubacio. U Ataku smo radili i u močvari. I onda sam se poslije prebacio tu staklenu zgradu. Izvini. Ovaj, šta sam mislio reći? I onda sam skonto, znaš, dođu pankeri na ulaz i normalno žicaju odmah. Daj mi, imaš kao gumu, ono, kao žvakaću, imaš 5 kuna, imaš, ja kao ono, nemam ništa. Maš čik. Pa daj mi neka, je, ono, daj mi nešto, je, znaš, kao šta, mi nešto ništa dat, kao. I onda ti, ono, skupe za bocu vina i, ono, pa klinci, naš napio se. A metalci, brate, ono, kožni novčanik, Motorhead, ono, izvadi unutra, znaš, oni mrč ima i ploču je kupio i majicu i... Uvijek su metalci bili bogatiji. Ili su više izdvajali? Šta više su izdvajali i znaš šta su metalci? Metalci štede da bi kupili. Metalci štede. Je. Štede da bi kupili. Znaš, što kaže Kajić, lijepili su mostarski metalci. To, da. Znaš kao, jer ono, na metal sceni u dobrom procentu, ako nisi kupio mrč, ko da nisi bio na koncertu. Ali ti je već i taj personal kit, ti moraš šampon kupiti, regenerator. E, ovo, naš, punker to... samo malo ono pljune, malo ono digne gore, kaladonta stavi ili, i idemo ili, dalje. Ovo je ono, naš, joj, sad si me podsjetio. Ali ljudi se ne sjećaju kako je bilo. Ili, znaš šta smo mi koristili? Šećer u vodu. Šećer i vodu, sapun i pivo se koristilo. Ali ja ne znam ko je, mislim, za pivo znam uglavnom iz priča. Ne znam ko je koristio pivo. Pivo su... Pa pivo te zalije neko eventualno pivo. Ma šteta da se prosi. Pa jedno za mrtve, ono gutljaj. Da, to je bilo. Ali... Tako da metalci u suštini, oni veliki dobar broj njih znam. Znam puno metalaca koji nemaju brekinte, razumiješ, ali štede za koncert. E, ali čoveče, slušaj, evo, mi svirali u Plovdivu. Na Hills of Rock festival. Sad, na glavnoj bini glavne zvezde večeri su White Snake, Belata zmija, a mi smo na manje bini koji je bilo 5000, stane vamo recimo 12. I uvalimo se mi tamo kod White Snake da jedemo ono fini onaj catering, znaš što sve, i idemo u hotel. I usput ono ideš po gradu, pored Plovdiva je ogromno, ako sam dobro shvatio, naselje cigansko, ali ono ne kao naš kod nas, nego ljudi u kravatama normalno rade, znaš, taksisti i sve. Da. Slagaću te, ali možda jedno 150.000 čak je ljudi tamo naš ono, cigana živi. Da. I oni su kao tamo domicilni, to je to. A ovih, brate, Bon Jovija, koji su došli na White Snake, isto toliko u gradu. Da. Onih sa L'Oreal, onim, naš, kosa do poda, kožne japanke, torbice, Carly, ono, prolaze, znaš, ko u spotovima od Bon Jovija. I onda uđeš u ono neki dućan, imaš Sigiće i Bon Jovije. Ono, totalno kao kulturoški šok. Oni, znaš, kao, ovi ti mašu, svi veseli, kao, evo, šta treba da kupimo bitu s njima, znaš, kao, brijemo, a ovi Bon Jovi ništa, oni samo šute i samo im se kosa onako presijava. Kad je to bilo, čovječ? To ti je bilo... Znači, ja nisam stvarno... Prije korone, tako nekad... Znači, to i dalje... čim ste vi svirali, to je bilo negde u ovih 20 godina, ali kao... Ma ne tako davno. Znam da sam relativno skoro na ulici video dva klinca koji idu, ono, sa... celom, znači, naš čirokanom. Ja to volim. Meni odmah srce. Ona prava. Prava, sređivoju je. Pa dođe nama bude na koncertima. Ja odmah, ja bi ga ono, bakak ga pomilujem ga. Kao neko ono blago, znaš, kao neki... To je sada kao Sveti Gral da si vidio. Da. Pa to jeste, da vidiš sad na ulici. Pa to je meni Maske rekao iz Pule, sad na Exploited ima ti sad ekipa te zove i onda si, znaš, moraš doći, pritisak vrše. Hoćeš doći na Exploited kao. Pa rekao, ne znam, baš ono, gledao sam ih i možda bi malo gledao kući Netflix, što stvarno neš doći, kao, znaš, moraš doći. Pa onda mi tamo stariji stojimo sa strane, bez veze. Da. Meni rekao mi je Igor, ovaj, Baljanin, meni kaže, znaš šta, jedan kući, meni je dosadno, jedan čitaj knjige o panku. Znaš kao, dobro, no. ali ti ovaj, ali se mi tu nađemo i Maske, kaže, Maske iz Pule, ovi Monte Paradiso, meni kaže,
Ma ovo ti je kao ovim vjernicima Gospa ili neka slava svetilja, da, daš, tako da, eksploite, tu se svi skupimo i tu dođeš kao malo vidiš ljude koji nisi vidio po 5-6 godina. Moj posljednji koncert Exploiteda je bio najnesrećniji koncert Exploiteda, to je bio 2005. godine prekinuti koncert. Pozlilo mu, šta je bilo? Ne, brate, ne, bacio neko onaj vojni suzavac. A dobro, to je. U zatvorenoj sali, šta će tipa drugo? Trećoj pesmi ili tako nešto. Da, drugoj, da, trećoj, da, pesmi je raspad sistema i posle na ulicama bio haos totalni. 2005. godinu SKC. Velikoj sali SKC. Da. Ja, dok si ti uživo na suzavcu, ja sam čuvao staklenu zgradu. Tako, vidiš. I pravio Facebook od Vrkova. Kao kaže, na koncertima prazne hale, pun je samo šank, više ni punkeri. Ne slušaju punk, brate, da. Ne, tako. Dobro, ja sam to malo se zajebavao i provocirao da vidim šta će, naravno, mislim, slušaju, ima ljudi, naš, ne moraju ni izgledati čirokana, naš, mislim, na kraju ćemo se svi smežurati. Jeste. Gledat ćemo dnevnik. Ono, na kraju će nam svima usta biti puna zemlje. Naš, da, ajde, da. U to ime, kuća moja. Dobro, ima i kremiranje, nemoj tako, ajde. Koje, jesi razmišljao o tome? Jesam, naravno, svemu sam razmišljao, nažalost. Pošto znam da... To je moj najveći problem, što svemu razmišljam. Pošto znam da imaš, ono, pored OCD-a, koji imaš... Hipohondrija. Hipohondrija ti je... To se borim, sad sam malo, kažu mi da sam bolji, ali jadni ovi blizu mene, da, jadni ljudi. Kad si to primetio? Pa davno sam to primijetio. To je, šta, hipohondrija ili OCD? Ajde, prvo hipohondrija. Hipohondrija, dobro, ne kao baš dijete, nego ti je... Skonto sam ja šta je, ja sam sam nekako došao do tih varijanti i skonto sam da je stara moja, znaš, ono je previše bilo overprotective, znaš, meni ono malo nešto, dječje bolesti, bez veze. Ono. Čekaj samo sekund, ljudi, hoće neko rakiju da pije? Ti ne piješ, Marko, pije antibiotike? E, pa nema ti to veze, antibiotici. Ne, ozbiljno. ja sam imao na faksu, sam imao predmet sportska medicina i zadnje poglavlje knjige je bilo zablude u sportskoj medicini i onda je bilo istaknuto ono da su branili su do neke godine maratoncima da piju, kao ne valja vruć piti to vodu, pa su ovi padali dehidrirali i antibiotici nemaju veze sa alkoholom. Naravno da ti nijedan doktor neće reći pi alkohol jer će to dodatno iscrpiti organizam, ali djelovanje samo alkohola, bar tako je gospodin Radovan Medved u toj knjizi utvrdio. A ja sam odmah se složio jer mi je pasalo. Odgovaralo bi. E, ajde. I samo da naglasim... Ajde, donesi. Sad kad njima, probaju, sve će nam popiti, ni mi nećemo. Tako, daj ove fancy čaše za ljudi. Za ljude, pošto da naglasim samo ove zglobovače, Šemso je insistirao da ja budu zglobovača. Ja volim ove trzalice, ja zovem trzalica. Tako, trzaš je kao. Da, ja sam od ovih drugara iz Rakije, uglavnom učio, oni to zovu zglobovača. Dobro, može, ajde. Dakle, oni ovo probaju, pa da vidim njihovu recenziju. Ajde, postaću ti bocu za te uglavnom ekipe, da vidimo šta će reći. Evo, za ovu moju, za ovu moju zglobovaču, ajde. Može. Joja. Upoznaću te bre s njima, možemo da izovemo posle. Ajde. Evo, sipamo ove varljive što si rekao. Imaju neki su mi se javili iz Borče. Da će doći sad na koncert i da će donijeti ono pakete rakije svega. Ja rekao dobro, da ćemo i do fenomena publike Brkova ćemo tek da stignemo polako. Dobro. Još uvijek se sad bavimo ovim malo zabavnim stvarima. Znaš, to malo zabavi. Dakle, vraćamo se na hipohondriju. Smo hipohondriju počeli. Jeste, da. E onda ti stara, znaš, ono uzdravlje. Previše, znaš, ja malo malo ono kao budem vruć ili ne znam, znaš, ono ona crevna viroza. E. Jao, jadno moje dijete, hitna, ludilo, znaš. A, majka je stara, pravila paniku. Da, više imala i to i onda ti to, valjda, ostane. Znaš, ostane ti to i sad ja ti ono, zamisli kad je korona došla, kako je meni bio, sam mirio temperaturu svaki dan. Onaj, za uho, ja imam onaj fin, skupi onaj. Čovječe, u Temišvaru smo sad svirali prošle godine. Ja ti, otvorio ja onaj svoj grob, ja zovem grobek, onaj, gdje mi je kofer kao za stvarima. Ja otvorio, ima ona mrežica, znaš, ona sa strane. Dođe neki Bugarin, došao kao tamo nešto duva i kaže meni, you're a doctor, you're with the band, kao, on misli da sam njihov doktor, toliko lijekova ja nosim, on misli da sam ja doktor. Eko, jeste, naravno. E, ali znaš šta, koliko se isplati nositi lekove sa sobom? Kako ne, meni da. Apoteka cela, vrat. Sve imam, znači ja sam maneken svake apoteke, ja znam, imam kvartu svoju apoteku gdje imam inženjor, mogu im neke stvari dobijem ovako. Neću sad govoriti koja je apoteka, da njima ne pravim problem, znači oni meni namignu, znamo se, tu smo, naši smo. Imam za želudac, imam za pritisak, imam za... Pa šta hoćeš? Znači, onda mi ovi iz benda kad njima nešto, onda znaju ko ima, samo se obrati se na pravu adresu. Tako da sam stvorio čak jednu ljubav prema tim. Ono, da, jedino ne volim antidepresive, to ne pijem, te neke, to nemam. To, I ne idu dobro uz alkohol? Da, ma nisam, imao sam i psihičkih problema, valjda to više zbog rata i zbog tih potisnutih strahova. Ali me opralo fino, mogu ti reći, čak sam jutro razmišljao o tome da postoje ti nekakvi kao prolazi u životu, bar meni tako izgleda, ili sam negdje pročitao možda Junga ili nekoga, da je ono, znaš, ono formativne, ono 18, negdje kad si ti izlaziš, kad si ti izađeš iz svega, riješiš se svi tih ono
agresije ili svoje ili, ili auto ili prema ili destrukcije čega god, tu prođeš kroz taj neki koji je po meni lakši otvor, meni bar bio, jer sam ja to nekako brzo odrastao, ja sam se družio s starijim punkerima, oni su me sve naučili kako šta na ulici treba da se ponaša. Ali onda ima ona negdje oko 33. onaj ja, gadan ti, ako, jedan, ja, gadan. Ti ako ste punkeri učili kako na ulici treba se ponaša. Nije, varaš se, majke mi varaš se, ja sam, punkeri su najbolji ljudi, meni, ajmo to tako reći sad, najbolji ljudi, glupo je generalizirati. Šalim se, naravno. Ali mogu ti reći da ovaj, ako ćemo sad baš ono gledati, generalno ono da, kao populacija, pošteni su, znaš, primit će te, neće ti krast, neće ti, dignut će te kad si pijan, kad padneš, razumijemo se i tako. Ja bih rekao, ali dobro. Da, ja sam niz vrednosti. Svako svoga konja hvali. Velika većina vrednosti koje posjedujem u životu, stekao sam ih kroz tu ekipu. Da, i taj neki način razmišljanja, recimo u muzici, ja nikad ne bih se ovako bavio muzikom, znaš, da nisam imao taj influence, ja bi ono vjerojatno pjevao neke, mamo se ne bi ni bavio, ali bi ono imao naše te neke, meni su smiješne, naš, kad upalim. To ti je kad hoćeš više, kao u muzici, znaš, kad jako voliš muziku, kad si ono 90%, ne možeš ti protiv toga. To je kao ono, ljudi se žale, kao jao, na radiju uvijek smeće svira. Pa da, ali to ti je, ako potraži više, ako hoćeš potražiti više, onda pišeš pisma, pa ti neko snima. Sad, danas ideš, imaš Spotify, pa kao u knjigama, za one koji žele znati više, kad tako je pisalo, sjećaš se. Pa ono, neki smo mi to preskakali, a sad ovo nismo. Kao filmovi. Znaš, imaš na ono, koji je vaš ovaj prvi kanal? RTS. Ovo, RTS. I sad imaš večeras u 8 neki film, sigurno. Ako si ono nezahtjevan po tom pitanju, ako nisi ljubitelj filma, to bi to biti okej. Okay. Gledaš tamo kako Bruce Willis oslobađa Ameriku. A ako si malo ono profinjenijog, instančanijeg ukusa, ti ćeš samo, tražit ćeš braću Coen, nekakve tamo Fellinija, ludake, to nećeš naći. Tako, nego ćeš morat malo se potruditi. Tako i u muzici. Ono, jebeš radio, jebeš tu muziku, to su ono neki oni opšte mjesto tekstovi, znaš, ono, bezvezni, ono, ja to mogu sad tako, možemo, ja se na koncertima zajebavam tako, ono, kao, znaš, ono, tipa, ono, riječki bendovi, ono, kao ti, znaš, uvijek je noć u spotu, uvijek on vozi auto, kiša pada, ono, treba mi ljubav. A nemoj Rijeku da nam i diraš. Pa nije Rijeka, Beograđani, Zagrepčani isto. Gledao sam tvoje oči, sanjao sam da te imam, pa da te nemam, pa nešto. Šta si ti meni sad rekao? Ništa jebote, seri, ono. Nema me, trošiš mi vrijeme. Se vratimo na ovo što si malo pre počeo da pričaš, kaže, znači prođeš te 18. formativne godine. Ima taj kod 33. gadan, meni bar bio gadan prolaz. Tu sam imao najviše psihičkih problema, nekako kao da sam morao proći kroz to. Nešto što je bilo, ono, trajalo je, boga mi, par godina i nekako sam se izvukao da se ne, ono, ne roknem, čak sam... E, ali to me meni prijateljica moja draga, pozdrav za Nikšu, sa BBC-a, koja mi je rekla tako, ja baš sam bio to period 33. 34. Znaš, ali recimo i božanstvena komedija Danteova počinje prvi strih je na polovini našeg životnog puta, što je značilo 33 godine, što to bile Isusove godine. Kada da, Isus isto. Isusove 33 godine. Tako da ima nešto oko tih te 33 godine. Pa dobro, ja sam sad lupio 33, ne, možda 35, da, ali, ne znam. To je meni Nikša rekla, kaže, tu se između 33 i 36 godine se lomi. Zna biti gadno, da, neko. Možda lomi nije, pazi, se, lomi ne znači da sam se. Meni se lomilo, tako, ja sam nekako 35. meni je bilo, isto prelom. Nešto čudno, znaš, kao, nemam pojma. Uglavnom, nekako sam, evo, prošao kroz to i sad mi je, mogu treći, najbolji ikad u životu, ono, baš mi je dobro. Pa to je kao u ovom Bekstu Šošenka, jevi ga, znaš, kao kada je ono prošao, razumeš, kroz gomilu govana i izašao clean on the other side, jevi ga. Da, da, što kaže žabac, stara čekalica. Ajde, uzdravlja kuća moja. A kako si, dobar si, pa evo, održivo, trudim se, jevi ga, znaš. Rijetko nekoga hvalim, ali moram te hvaliti, stvarno si ovaj pozitivan i pomogao si puno, znaš, ja... Ne, nažalost, ne mogu se pohvaliti takvim s tim, ja sam dosta tako u sebe, ono, bio zatvoren ovako, da, u društvu, ali dosta vremena provodim, ono, sam u svojoj toj glupoj glavi, ono, nisam inteligentan dovoljno, ali ti imaš tu, ono, uvijek si imao, znaš, da podržiš, a ne zbog interesa, nego da podržiš, imao si tu i takvi nam trebaju i hvala, neka tebe. Hvala kuća, nego sad ti ne, meni glupo reci... je sad ovako, znaš, nije stvarno to mislim, samo ti meni reci sad za OCD, brate. Smanjio sam ga, kako je bilo, uf, znači, šta ti imaš isto? Pa ja imam da mora da bude, vidiš, evo viš ako mi je ostalo. Vidim. Znači da mora da bude nekako poređano, recimo imam problem sa olovkama. Mora biti ugašena.
ne da bude ugašen, mora lepo da piše. Meni mora biti ugašen. Ja imam tačno, kad se ne koristi. Je, i da mora tačno, postoji određeni način na koji mora lepo da piše i onda ja mogu... Ja volim tu isto, to je pilot. Da, ovo ne znam, jeste pilot. Pilot, jeste, znači, znam ja, češće, ja te ja volim, ja i onda ja mogu da provedem, recimo da stojim i da švrljam tamo ispred kase pola sata dok ne izaberem hemijsku olovku. I onda... Ne, ja, okupiš pilot i sve se riješi. Dobro, sad sam napravio reklamu za... Da, šta nemam, vidi... Žena ti sad, žena, dobit ćeš ti kad ovo završi. Sva sreća, nema mikrofon. Nije, nisu iz Bosne, kako si ti, oj, kako, nije tebi, da, dobro si ti, evo, možeš se i nasmiješ se nekad. Da. Jer oni te gepekuju, brate, oni te odvedu, nema tebe, znači, koji Galeb, da. Kad je on bio neki čovjek. Da. To, znaš, ovaj, evo, kako slažem stvari ono, u mašinu za... Za sudove, znaš, i tako, znaš, tako neke stvari. Važno mi je oko tog, oko slaganja tih nekih elementa i to, ali potpuno bizarnih, selektivno je vrlo. Nije sada nešto što je, što preuzima, što... Pa ne bih rekao da je, da ne, ono, nije ništa što je sad nešto kritično, tako pomalo. Ali počelo mi je kod klincu, sam imao ono, ajde, kao ne gazim po linijama. To. Sad sa čerkicom imam tu fazu, ajde, nećemo gazimo linije, znaš. To, ovaj, ona je sad u toj fazi. Ili recimo brojim tablice u autobusu od škole do kuće, recimo tako neke stvari. Da, imao sam na to gled. U psihičkom razvoju čovjeka isto je... Ali mi se nikad nije završilo. Nikad nisam izašao iz te faze. Da, ali ti je, kažem ti, ima ono, imaš one tikove kod neke djece, službeno, ono znanstveno, psihički razvoj čovjeka imaš, kao pa pročitaš. Negde, mislim, od 6. do 9. godine se zna pojavljivati oni tikovi kad se djeca ono okreću. Pa ja sam trepto, recimo, tada. E, ja sam imao sa treptenjem, da. E, ali onda poslije ide ta nekakva situacija gde se, ono, kad je životna situacija, neka, recimo, meni je znalo pred nastup, pa se ono pogorša od treme, pa još, da. Onda još više krenem, ono, Ali, prošle su te najgore faze, nekako sam sazrio i kad si zadovoljen u životu, kad ti se sve posloži, kad je ono ljubav, zdravlje, posao i to sve kad legne, onda ti se i to smanji. Ali ostane, da, teško se skroz ono. A i ne, zašto, mislim, nima, ti da. Si takav poseban po tome, možda to, znaš, te razlikuje od drugih i definitivno si drugačiji. Ja isto, znaš, nije to sad ni vrlina ni mana, ali nekako kao cijeli život da idem drugim. To kad sam išao iz te noćine, iz te staklene zgrade, svi idu na posao, njih milion, cijeli grad ide, a ja idem kući spavati. Ono, kao, tako cijeli život idem, ono, kao. U gradu u kojem sam se rodio sam ono uvijek bio proglašavan naj, ono, crna ovca, ono, vidi đubreta, raspalo, narkomansko smeće, umri, crkni, govno, jedno, znaš, ono, drugačiji si. I oni to ne mogu da još ljubav da izraze. Panker. Da, pa to je njima to, mislim, ili ne znam, bilo kome. Ali opet je to malo, znaš, malo je to i do, ti si nešto stariji od mene, ali je to i do vremena u kojem se odrastalo. Znaš, mi ipak dolazimo iz tog socijalističkog vremena već, i sa tim, sa našim ono, roditeljima i tom generacijom naših roditelja koja je odrastala u tom nekom socijalističkom tvrdom vremenu. Ma da, i ono, šta, kako će on mene skontat? Bolje da mu ništa ne objašnjam. Meni je stari, ono, pratio po gradu, išao bez veze, me smarao, znaš, dođe, tražio te stari, ono, nema ništa gore. Recimo, meni ti je sad, kad neko, dođem negde i neko kaže, hoćemo pustiti brkove, rekao, nemoj, molim te. Znači, ja kad čujem svoj glas, to ti je to, kao da ti stari dođe, ono, ti si, ja, mi smo znali na klupi u parku, ono, ja pijem s ekipom, ide mi stari iz posla, ono, samo da nas ne vidi, evo, to ti je najveća, dođe ti stari, ono, šta to pijete, kao, nemoj stari, nemoj, znaš. Da, to je ono, skloni se, rekao, samo skloni se. Znaš, svoj glas kad čujem, ono, fuj. Ja isto. I, rekao ovaj Stranglersa, šta on rekao, kao da mokraš svoju pije, to ono gore, jebote. Znaš, kao, nemoj brka, dođeš negdje, znaš, ono, dođe kao familije, pa nego, lijepo društvo, dobri ljudi, brko, sad ćemo, oni misli da to meni paše, ili da dolaze, neko, doćemo ti na koncert. Nemojte, ljudi, ako ne volite, nemoj, ne treba meni ta vrsta podrške. Znaš, ono, sva sreća da mi ne treba, jer imaš ono ljude koji zovu, nema publike, pa zove rodbinu, dođite mi svi, ne, meni je super, nemoj, jer šta ćeš od toga si dobio, šta ja sad, ja tebe zamolim da ti se sviđaju sve moje pjesme, ne, nema smisla, ili ti se sviđaju i slobodno, mislim, jedan od mojih najboljih friendova, kod Brkovi, kad je čuo, ma da, užas, kao, dobro, znaš, kao najnormalnije, nikakav problem, čoveče. E, ali to sam teo da kažem, znači, to je posebna tema za razgovor, znači, ta recepcija, taj prijem vaše muzike, vašeg stila, onoga što vi jeste, ok, s jedne strane vi dolazite ipak iz neke tradicije koja postoji, na nekom nivou, znaš, postoje nervozni, odnosno postoje nervozni poštar. Da. Koji su to, ko su neke sredine 80-ih, jebi ga, oni su možda negde možda i najbliži relativno, ono, to kao metal i pa jesma, neki moj prvi koncert je bio s Brkovima, u Ksetu. Moj prvi nastup kao pjevača, ja sam htio gitarist biti, nas ti svira tala ono... Znam, to si pričao više puta, ono, da ja ti si garaž svega... punk, ono, neki žestoki, ono, punk, ali malo da ima i rock'n'rolla, onako, i da ja sviram gitaru, ritam samo. Solaže me baš nisu zanimale. To su metalci.
Da, ma dobro, da, imaju punk, ono nešto malo, ajde, možete i tu tamo malo, ali sad baš ono nešto mi da mi tu... Imaš sada moderni, imaju, brate, da, svašta, da, znaš. Da, sad je... Sad imaju, znaš, to je kako je nastao ovaj metalcore, kad su punkeri otkrili i hardkorovci otkrili drugu gitaru. Pa tako je, da. Znaš, kad je ali četvorka dobro, poslala petorica. Autisti, ko to više zna, da, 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 da. Ko razmišlja o tome, ima nas 17, ono. To je, e, to ti je meni bilo isto, kako sam tu poludio. Znači, ono, dođeš u moću, dolazi su bendovi, no, normalno, hardcore koncerti. I nas, ono, tako, 17 bude, naš bend iz Argentine, neki, ono, super. I onda ja vidim nešto u novinama, kao American Hardcore, kao dokumentarac na Zagreb Doksu ili negde u SC-u. Rekao, ajde, baš da vidim, vidi ono, prvi put ovo, kao, ja dođem tamo 900 ljudi, ne može se ući, nema karata. Pa ko su sad ovi? Koji su to 900 ljudi? O, vabu uvijek na koncerti, bavala 17, naš bendovi, organizator na mukama, ne može da plati putne troškove. Jeste, to je tako, uvijek da, tako. Uvijek da, uvijek je taj neki tako. Ono... Da, i onda su bili, bio je Nervozni poštar. E, da, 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 i prvi koncert i mi smo ti ovaj predrupa bili Nervoznom poštaru. Znaš kakvu sam ja tremu imao, znači, en prvi koncert, en bio je taj prvi pjevač. I sad oni svi zovu njega, ono, mene, ono, hejtaju mene najjače. Da. Ko je ovaj? A ja sam imao periku crnu ko Zdravko Čolić, sam gledao, ali ono, na heptanonima, ona, na barbituratima, ne znam, sjebani Zdravko Čolić, kojeg niko ne voli. Zdravko Čolić, AliExpressa. Zdravko Čolić, svi želimo biti, njega svi vole. On je najneokaljanija osoba, ja mislim, ono, niko ne mrzi Zdravka Čolića. I s pravom, sve u redu, ja bih volio imati tu, ono, naš, ono, taj benefit Zdravka Čolića. Nema ti on ići na kurac nikako, Zdravko Čolić. Nigde se nije... Nije. Što, ako ti smeta Zdravko Čolić, onda ti imaš neki problem. E, tako, nemoj da mi diraš ga. I ovaj, i znaš, dođem ja tamo, ono, super je meni, ali opet nekako, kako ću ja sad to? Ja sad moram pobjedit to, još mi ovaj vidim Nervozni poštar tamo, naš, Fadil, ovaj, njihovo, ono, Alfa i Omega. Na Tonsku je došao i sluša, naš, kaže meni, Šemsu, aj sad ću ja te breći, vi ste, ovaj, Jarhani, mi smo folk rock, vi ste punk folk. Znaš, to je razlika, on je vidio tu razliku. I naravno da smo se dopisivali, ovaj, onda je njemu umrla majka i on se malo povukao i baš mi ga žao, bilo super lik. Fadil, doktor, legenda. Da, legenda. Legenda. On je ono, kad je ona i Jauko tamo, kako je to tako, sam nastalo. Da, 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 da. Tako da oni su ono... Za ljude koji ne znaju, znači on je zapravo bio lekar. Tako je. I onda mu je, ili da li na urgentu... On je nekog pjevača iz kafane su doveli, kad mu je neko flašom razbio glavu i ovaj Arlauko tamo. I onda se on dosjetio kako je bilo dobro, oni kažu Gibson, to stari roker, ne Gibson, nego Gibson. Gibson. Kako bi Gibsona bilo dobro, ali da ovaj kao Arlauče i da to bude, daš, kao ono, odlično. Da, jer oni su brkovi su nastali tako, prasac i stomac su u stvari tako i krenuli, po toj nekoj, naša. Meni je više bilo, ja sam se zajebavao, meni je Vlado iz Pasmatersa dao CD, onaj neki da mogu snimat kući. Ja sam ono, snimao punk, ali mi je to dopizilo malo ono sve isto, znaš, nemam šta. I onda sam došao jednom, valjda pijan, napušen i počeo nešto se zajebavati sa dileom sa... Da, da, da. I joj vidio ovo kao, ko neki Maiden i ono, ovaj, iz Teslića, znaš. Pa to, pa... Onda sam to je moja prijateljica nekad davno rekla, kaže da nema metala, svi metalci bi bili na rođaci. Pa da, jer je zabavno, to je onda hum, onda se ja kući kao neko igra, zajebava, a ne ono sad ozbiljna muzika, radnje kući. Da, no što, brate, ono, malo se tetoviram, malo se nabildam, znaš kako snimam, ono, znaš kakav sound, kad bi kažu sound. Oj, kao muzičar, daj, odjebi, ono, dajem se zajebavati, jebote, naš, napravio sam nešto, i onda, ovaj, znaš, sam to tako dijelio ekipi, vidio ovo kako sam glup i tako, bez veze. I onda ovaj, eto, nekako, a najsmješnije mi je napravim ja kao alter ego cijeli, ovaj mi je rekao kao, friend moj Zoid, kao, ti si kao, ajmo između Šem 69 i Šemce Suljaković, nazvao me kao Šemco 69. I ja sam dodao prezime Tunjić i napravio si, sam kao, da li negde sam stavio, ne znam, na profil, da sam, ili u biografiju benda, da sam Šemco Tunjić i da sam iz Cazina, izmislim, bez veze, naš, kao, da sam tamo išao u školu i da sam onda cijeli u Zagreb i kao pjevač sam brkova. Uopšte, moji prijatelji nisu znali da sam to ja. Znači, dugo, jedno, sigurno 2 godine sam ja išao u kafić i pričao, znaš, stoji plakat za brkove i sad dvojica dođu, ja ih znam, bubnjar jedan, Draks i ovaj drugi, pričaju, vidi ovo brkovi močvari, sa Šankom naši, kaže ovaj, imaju novog pjevača, frajer je jeben, frajer rasta, ovaj kaže, ma ne, meni je bolje ovaj stari, ovaj novi neki šupak bez veze, Cazina dole, glupan. A to sam ja, pazi, ja nema ljepše nego slušati o sebi, tako ono, da si ono tu sjedim. I na kraju, nakon 2 godine, ovaj jedan vrisno, pa ti si Šemso, jebem ti mater, kao, što nam nisi rekao, rekao, šta bi sad išao po gradu? Da, naš, da, isto kao ono kad kaže, oženio si se, pa šta bi trebao ići po gradu, e, ekipa, ja sam se oženio, e, ono, naš, i uglavnom, ovaj, stavim ti ja to, i nakon, ne znam, 100 godina dođemo mi svirati u Bihać i meni frajer neki piše, kaže, dolazi ti ekipa iz razreda. Wow, iz Cazina, ali da. Ja sam to sve izmislio, iz kojeg razreda? Ja sam izmislio osobu cijelu, ne postoje ti ljudi, oni su u teškoj zabludi. Pazi, oni te se sećaju, da. Više ljudi je ono, u nekakvom ono,
ne znam šta je to ono. Ne, sjećanja su vrlo, vrlo nestabilna kategorija. Sjećanja, da. Znaš, vrlo nestabilna kategorija. Ja vrlo često znam brojne sjećanja, ne znam da li sam ja to izmislio, da li mi je neko rekao, da li sam... Sigurno, kroz protok vremena to je dokazano. To se sve, sve se to, sve, samo znam da što se mene tiče, to je tako od uvek bilo, znaš. Ne, ali kad da ti neko tamo stvarno da ima neka kamera, nešto, niđe veze. Ma niđe veze, da, to je izmislio, konstruisao. Ne, ali ne... Sanjao, pa pretvorio u sjećanje. Ne mora namjerno, nego uvek se nekako sebi gledaš da budeš bolji. To nikad neću zaboraviti, kako je moj drugar rekao, kaže moj drugar. Od kad sam sebe uhvatio u laži, više nikom ne verujem. To mi je, znaš, to mi, ali pazi, s druge strane, pored nervoznog poštara, imao si naravno rokere s Moravu, ali to je bio drugi džir. Smiješni su mi, super, ali nije, nikad mi nije. Ma nisu mi ni poštari meni, recimo, bili. Meni je bilo samo to. Da bude groteskno, bizarno, da se zajebavam i da namjerno udaram kontru, znaš, to ne, je nekako... Ne, ali što hoću kažem, da napravim paralelu, znaš, onda si imao ovamo i početkom 90-ih se pojavili Pero de Formero. Da, prijatelj, imao Biške, Znaš, to, Pero de Formero, koji su onda tamo, oni su trajali nešto do... Ja zapravo nisam njih ukrčio uopšte kad su u 90-ih bili. Ja isto. Ja uopšte nisam. Ne, ja sam tek kad smo se upoznali, jer je Bandar, kad sam ja u toj staklenoj zgradi, nama je prvi album bio Smeće. Ja sam htio prestati baviti muzikom, toliko sam se razočarao u naš prvi album, u snimku. Da. I ne mi je MySpace-a da nije bilo, da nisam ja našao njega slučajno, Bandara. Znači, ovako, random, ono, kao vidi ovaj lik. I pišem, ono, bez veze. Nisam ni očekivao da će mi odgovoriti na kraju. Nakon 7 dana on mi odgovara. I jedva ga nagovorim, daj, molim te, pomozi mi, prijatelju. Ono, plačem, ono, jako sam tužan. Znaš, ono, ne mogu više ni drkati, sjeban sam, totalno. I on meni napravi to, da to zvuči, kako on rekao, od vaših govana sam napravio pitu. Ono, rekao, hvala ti. Što god treba, ono, dođi, ne znam, mi smo braća, sad je gotovo. I on me upozna s Biškatom, koji je njegov jako dobro prijatelj. On kaže, imam ja grupu Pero de Formero, hoćete svirat s nama kao predrupa u Novom Sadu. Ne da hoćemo, nego mogu li te zagrliti. A Biške je toliko šteta, kad ja upalim tu televiziju, pošto sam fan jako mazohistički trash televizije, šteta što takav čovjek poput njega, to je potencijal. Da. Ali je ono, Novosađanin kojem se ne da ništa, znaš, mora prvo pojesti kamion Pavlake, pa onda. Znaš, otiđi ti, onda daj glumac, voditelj, pombi, razvalj. Znači, on je smiješan kad se pojavi, znaš, ne treba ništa govoriti, on samo dođe s onom facom, gotovo. Znači, ja uopšte nisam ukačio Pero de Formero. Ta faza njihova 92. treće, kada je već do 97. 8. kad su bili... Ja sam tad bio u Mostaru, mi nismo imali pristupa, a te istrep jedva negde preko neke, ja sam... Ateist rap sam znao. Da, ali mi nismo mogli. Da. Ja sam ovaj radio, pa sam snimao emisije, bila Top lista Kišobran, pa sam čuo tad prvi put za Hollywood Robotnik, sa radija sam snimao. Hollywood Robotnik, Goblini, ono, Anja, volim te, ne znam šta je još bilo, Deca loših muzičara, Top lista nekakva Kišobran. Ja sam to nekako ulovio, između stanica i snimio na kasetu. Nema, ne možeš ti doći. I u Split sam znao otići, pa mi bi prijatelj pustio Džukele, su bile ono Amerika, nešto, Džukele Leo je bio Džukele. Nema prodavnice koje ti možeš kupiti kao novo izdanje od, ne znam, lako, mislim, ti si bio tu, pa znaš, pa si mogu. A nije bilo ni kod nas da se kupi na taj način, znaš, kod nas je bilo uglavnom, odeš, mi smo imali tu berzu, ili kako su neki zvali, crna berza, kod CKC-a su bili štandovi, jasno, gde su bili, ono, to su sve bile ove kopijovi legalne, ove pirati. Ma da, pirati su tad bili. Sve pirati, mi smo na tim piratima, živjeli smo tih pirata, znaš, i onda se desio taj fenomen, prvi put, 90. godina su počeli da se piratizuju, ne samo strana izdanja, nego i domaća izdanja. Znam, i onda ti kupuješ domaće pirate i onda međutim domaćim piratima si mogao da nađeš te neke ono totalne undergrounds koji nisi čuo nikad i to ti nešto random stigne, ne jebi ga, to je bilo ljudima, to je vreme pre interneta. Pa razumijem ja tebe. I ti ako živiš u kraju u kom živiš, recimo u Beogradu, naprimer, živiš, ja sam s Voždovca, živiš na Voždovcu, i ti ako nemaš sklonost, a mnogi nisu imali sklonost, da sa svoje opštine odlaziš na neku drugu opštinu, ti brate ne saznaš ništa. Ti nemaš kako da saznaš. Aha, isto kao nekako. Nemaš kako da saznaš. Ne, ovdje kod mene je bilo, nema šanse da saznaš u svu želju i volju, jer kako? To je grad ono od nekakvih 100.000 okružen brdima, na kojem je na početku bilo na pola tih brda su bili ono, ovi bacači razno raznih granata, čega već. A da, to je druga priča. Pa su se oni tamo pomakli na jedno brdo, ali onda počelo se, zakuhalo se među ovih, tu kaos je nastao. I onda, znaš, ono, snajperi, nema šta, nema, i kakav u toj situaciji, kakav Džukele, šta, nema nigde, niko ne zna ništa, ti si pola ljudi otišlo, mi smo se onda kao družili s nekim ljudima kojima se nikad ne bi družio, ali kao, znaš, ima starija ekipa, recimo bluzeri, oni idu tamo jedan kafić, tamo slušaju, ono, pa, na, na, dan, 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 tamo mi bježimo, ono, toga, grozimo se, ali ovi moji su otišli, imam jednog, dvojicu, onda, ajde ti bluzeru, jebi ga, da, sjedi da, da. S nama, znaš, pa mi tako nešto pušimo, pijemo, pa ovaj, znaš, odjednom se skuplja ono šta je ostalo u gradu, jebiga, ostalo je nas 70 ili 15, ne znam sad, ali
Znaš, da. Drugačije se sad grupiramo. Nije više sad samo punkeri, ovi metalci, znaš. Ja volim blues do duše i dugo sam učestvovao u organizaciji nekih blues koncerta. Standard blues voliš. Pa vazi, čikaški blues malo više nego teksaški blues. Idem ja kad popijemo. Ali, ma ne. Ali znaš, šta, znaš kako bluzeri, to mi je način, kako domaći bluzeri zovu gitarski solo u bluzu? Ne znam, pasuljčina. Ne znam, sekiracija. Prebrančina. Sekiracija. I onda što je bolji blues, to se više sekira. Ma daj, molim te, ne, mislim. Što je bolji gitarski solo, to se više sekira. Standard taj i standard jazz isto, ba daj, bježi. Ali uglavnom, hoću ti reći kako je to bilo. Znači, nemaš ti osobu ili nekakav medij, nešto da ti taj pirat neko dotu. Nema ništa, gotovo. Ti imaš samo ono što ima na radiju ili negdje ulovio, ja sam kažem ti slučajno negdje snimio. Ulovio i ono što imaš od prije, ne znam, imao sam, onda smo mi otišli na Monte Paradiso prvi, pa mi je šapo mi dao LP recimo Fako Bolans, Dark Busters, tako imao si nešto, pa od starih ploča si reciklirao, pošto mi dva brata imam ono rokera, pa bi iz toga nešto, znaš, ajde, Stiff Little Fingers mi može, meni igra, ali mi ne igra jebeni Deep Purple ili i te stvari, to mi je već na uši izlazilo ono, cijeli život. Da, antologija roka, ono, naš kao. Vamo, Rakica. Grupa. Dobra tamo, dobar kuća, pitam, otkud znam, pitam. Žena ti pije, to je dobar znak. Da. Sandra, piješ ti, ne? O, ne, pije. Ne piješ. Ne, trenutno ne pije. Da, sad ću na lečenju. Izvini, ja sam, mislim, ajde. Daša si, čim si se za njega udala, ono. Da, možemo na tvoj račun nešto. Da, ja sam gost provokator, malo. Nije, dobro se. Tako da sam ja zapravo za Pero de Fermero pripučuo, ko je meni to, da li Milanče, evo te ovaj... Koji je Milanče? Milanče, promotor, metalac Milanče, on je, mislim da... Rakić. Da, Rakić. Aha, Egzitovć je, dobro. Da, doneo mi je, ne, nije on, drugi, ne. Polzovići su bili bogovi metala u Jugi, kao Pergament ili bendovi, sjećaš se toga? A Bombarder, sarajevska grupa. Ma, metalni bog je sišao s neba. Oni su imali, jao, mila moja majko, ja sam kao išao u srednju školu, Mostaru medicinsku, i sad mi pobjegnem iz škole, ne kažem ni roditeljima ništa, nego se uvalim u voz i u Sarajevo, heavy metal festival u Sarajevu, pazi, u Skenderiji. Koja godina? Ne znam, nije ni bitno. I uglavnom, pazi ti sad situaciju, imaš dva lika iz Mostara, ovi su ih starija ekipa vidjeli u nekakvim pidžamama, neki ono ludaci, daš. Šta radite? Imamo posao, smo dobili, nose Nešu, tog pjevača iz Bombardera, nose ga na ramenima. I on će kao izaći metal, ono, imali su pjesmu Kuga, ako speed metal na Sarajevskom, ono, presmiješan, imao brkove ogroman, znaš, ono, Zakovice, sve. Ja sam tada, tom prilikom, vidio čovjeka koji je imao dvije patike, one bijele, duboke, metalske. Na jednoj je flomasterom napisao Sodom, na drugoj Venom. A imao je kuglager od skejta za šiven na leđa, na onaj prslu od trapera. Svašta je tu bilo. I sad kao, ovi ti, taj lik i ovaj, ti nose tog Nešu, a plan je da se pusti ona magla i da bend počne svirati ono, Kuga, znaš, kao neku stvar, speed metal, a njega iznose i kao onda ta magla i onda se on pojavlja iz te magle. I kako je krenula buka, ovi su zaboravili na štok od vrata. Kako su krenuli brzo, iznesite ga, pupu ovaj čelom mazno gore od štok. I ono kao, ovi ga iznose, znaš, čim je teže, on se gore, ono, jadan naš, ono, polu one svjestio. Magla ide, počinje stvar, nema vokala, ono, znaš. Ide još jedan krug, Ide kao, ali bubnjar lagano pada u ritmu, znaš, već je ono, ludilo, i ludilo je bila grupa iz Tuzle. Čoban tjera Monstrume im se zvao album, pa to nema nigdje, to se ne može ponoviti da, ono, da umreš, znači, kakav experience, ono, taj događaj. E to je, i onda, vidiš, i onda, kažem, za Pero de Fermero sam saznao, tek onda kad sam počeo raditi na televiziji Metropolis početkom 2000-ih i onda mi je neko doneo, kao, to je valjda bio reunion njihov, da oni su napravili neku pauzu, pa smo imali reunion početkom 2000-ih. Jesne, da, nešto je bilo. I onda smo išli u SKC na tu njihovu prvu svirku, da li je SKC bio, mislim da je SKC bio, na tu neku svirku, i ja sam tada se prvi put susreo uživo sa muzikom, za koju sam samo do tada, ono, sa, znaš, na neki način kroz Nerazog poštara, ovako, kroz kasete, kroz druženje s ekipom, znao da postoji, nisam je nikad čuo uživo. Znaš, i to je bio taj. Izvini, samo da im, jel mi krv još ide ovdje u redu? Dobar si. Nešto sam čačko po uhu, pa mi krv krenula bila kad sam došao. Krvarim u ovoj emisiji. Sve, to je to, prava stvar. E, i onda smo... Krv, da. I onda smo, i onda... Nekako kao dolaziti iz neke, znači nije da nema bendova koji su, znaš, eksperimentisali i radili s tim zvukom, ali čini mi se da nekako brkovi su
Vas sam prvi put uživo slušao tada kada smo bili u organizaciji koncerta. Naš. Ovo, kad je Kale bio. Da, kad je Kale bio, da. Ko je bio predgrupa, zaboravio sam, jebote. Ma nemam pojma. Nije, ne, nije, htio sam kažem nadimač. Nije nadimač. Gosti, ja više volim gosti. Gosti. Znam da je bio Filiman Mandić, onaj s nama, tamo se, on nam je ovaj dao, on mi je dao tu jaknu, mi je posudio tu užasnu. On je bio vlasnik te jakne, nije mu njemu lako bilo. Da. Ali neko, da, nema šanse. Prenao ti karmu, da, nemaš, setit ćemo se. Čuo sam vas... Da li je Lama bio bolesna štenad i oni možda? Bolesna štenad. A, znam da, buben nismo imali, imali smo frku. Sa nekim dijelom bubnja, da. Bolesna štenad, bolesna štenad. Moguće su oni bili. Dom omladine, da. Dom omladine Amerikana, da, bolesna štenad. Kakav masakar je to bio. Jeste, bio prilično masakar. Ono, dolaze ortaci, ta vaša publika. Ja sam se tad prvi put susreo sa tom, znaš, da je to, jer vaša publika, postoji jedan deo vaše publike koji razumem. I postoji deo, jedan drugi deo vaše koji publike. Koji razumije tebe. Postoji jedan drugi deo vaše publike koji također razumem. I onda postoji treći deo vaše publike koji, to su neki ljudi koji ne znam kako su došli do vas, ali su došli do vas. Znači, da, i koji da, su nekako između svetova zarobljeni ljudi, koji ne, to su ljudi koji ne možeš da vidiš ni na jednom koncertu nigde. Izađu iz zidova. Da. Izađu, ko zna odakle izađu, dođu, dolaze ortaci, goli do paza sa flašom vinjaka, urlaju na obezbeđenje. Znaš, da, ja nisam tada znao. Nikakav odnos ni prema čemu, razumiješ? Ja nisam znao te prilike interne vaše, znaš, meni ono, ja sam to lagano upoznao, ni dan danas ja pola stvari tih ne znam. Naš ono navijači, ovi oni, koje sad, kakvi su tu odnosi, ja to ništa nije meni bilo jasno. Stranke, oni mi kažu, ovaj neko stranje, ja ne znam koja, znaš ono, nemam pojma, je, koje, pa je li to ova, je li to onaj, znaš, nismo imali ni pristaj, nije mene to ni zanimalo, ja sam više uvijek bio za, ono, na muziku orijentiran i tako, znam ja bendove, pitaj ti mene ono, iz Srbije, punk bendove, sve ću ti ja reći, ali ja iskreno, evo sad, znaš kao, ovaj meni, friend, jednom poslu porku, ubili su Đinđića, ja ne znam ni ko je Đinđić, koja je on stranka, ništa, ja sad, stvarno nisam pojma, nemam, znaš ono, tako da, nisam znao, ali mi je rekao, e, naš tu ti se navijači jako ono mrze, baš mrze, u istom gradu, zajebano je, ali na vašim koncertima to ne važi, onda svi su zajedno, sve u redu. I hvala, naš ono, super, to mi je drago, da ne bude to sad da mi budemo kao poligon neki za bojno polje, neću to. Ili da nam nešto, bilo šta drugo, mi smo to što smo, jesmo, voliš, brate, dođi, ne voliš, nama je uvijek bilo, nemoj doći, naš. Ja sam govorio, nemojte. Da. Znači i sad kažem, djecu mi nemojte, djete dovede, znaš, pa nemoj djete, nije to za djete, em je buka, em je, ja sam i tamo i pogan i bezobrazan i... Da. I brate, djete tamo, znaš, onda, a šta vi to snimate, kvarite djecu? Ma ne, imaš i porno filmove, pa jel oni kvare, ne puštaš djeci, evo, valjda si roditelj, pa imaš neki karakter, neki integritet, pa ne daj djetetu, znači... Znaš, da. Ono, jadan je onaj izvođaš po meni koji ide ono s djecom, znaš, kao prema djeci nastupa, to mu je prvi, ono, najjeftinije bodove, znaš, populizam u politici, ono kao, djecu, grlino, djema. Pusti djete, family, brate. Kako kaže Ameri, family friendly show. Da. Kakav family friendly show. Populistika. Pusti djecu na miru i ove nemoćne. Nemoj na njemoj najranjivije skupine utargetirati. Napravi nešto dobro da se sviđa ovim ljudima u tim, ono... Da. Što je moja baba rekla, kad, ono, da je čovjek govno, osim do 6. godine i pojedini ljudi poslije 66. Ovo između sve kaže to sve. Treba pobiti. osim ako su Zdravko Čolić. Dobro, njega nećemo dirati, to je jasno. Nema čovječe, nije, neokrznut je, pazi, neokrznut. Kroz koje dekade je on sve prošao? A znaš zašto do 6. jer tad počnu ulagati. Tako je. 7. kreće prva laž. Da, nisam ono... Ali zanimljiva je priča također i odmah kad već govorimo o tim okolnostima ono, u koje se ti ne razumeš. Ja sam ništa ne razumijem. Prvog koncerta u Srbiji. Jao, prvi koncert u Srbiji ti je bio u Novom Sadu, to kad je Biške rekao, ajde, sredići oni nama u ovome, u Rutu 66, da, i tamo mi dođemo i jao, majko milo, idemo u Srbiju prvi put, čoveč, u životu, znaš koji osjećaj, ti da. To ne možeš, jer da, nije, da, je, ali je, daš da bi volio da imaš. Koje, ajde prema što pa ne znam, ono, miks ono straha, neizvjesnosti, ipak radosti, kao bit će tamo neko očiko doći. Da, mislim, samo za kontekst, ljudima, ti si rođen i odrastao u jednom delu Mostaru, pa si onda bio u Splitu, tako pa je. Si onda opet bio u Mostaru, pa onda u Zagrebu. Tako je. Tako? To je neka ruta otprilike tvoja. Da, pa i toliko sam često išao u Pulu, da mi Pula mi je ko... Da. Mislim, sad kad pogledam u Sofiji, u Beogradu, u Zagrebu, u Mostaru, isto mi je. Ne, ali ja nigde kažem, ne pripadam. Kao ću kažem, pre prvog dolaska u Beograd, znaš ono. Da, ja sam tako eto živio. I ovaj, odnosno u Novi Sad, jeli, prvi put smo išli. Ali tamo je već bandar, znaš, već smo se mi tu. Njemu je bilo teško isto. On kad je prvi put sam ga jedva nagovorio da dođe u Zagreb. Da nam kao snima ono pjesme. Sad smo se kao našli.
Ja, brate, ne znam, nisam siguran, ali znaš, ja sam lepo letovao dole na Tkonu, lepo je bilo, ali baš sad u Zagreb da idem, šta ja znam. A ja sam bio ono spitku, sam imao ćela, ja ga dočekao na stanici, još mu ja kažem, taman sam prebolio svinjsku gripu, onu. Ja, nemoj da me zaraziš, stranje, naš, usro se, ja ga čekam na stanici, frajer se, usro. I onda sam ga, probio sam led s njim, doveo sam ga kući. Pustio sam mu rakijadu u Pranjanima, moj najdraži klip, i natočio mu rakiju, onda se počeo smješkati. Oh, pa dobar si ti lik, pa dobar. I onda se ga odveo u Jabuku, jedan klub tamo, Znam, znaš, u Zagrebu, ti, da, znam, pa bio sam u Jabuci. I tamo je sreo fana. Mislim, ali Jabuka postoji dalje? Pa ima, drugačije se zove, sad to meni ga vodi, sad se to zove nešto, 2 u 8, ne znam, nemam pojma. Uglavnom, sreo je tamo svog fana, nekog iz Zagreba, ja mu rekao, jesi ti skoro piknika? Kako mene zagrlio, rekao je, sad smo mi braće, sad je gotovo, sad nema više. I ja napili sam i ja sjeo u auto, rekao, normalno glup. Ja rekao njemu, sad ćeš vidjeti kako Baja vozi, i odmah u zid, bam, sam se zabio, ali malo, znaš, i tako smo se počeli družiti, i onda sad mi dolazimo u Novi Sad. I ja sam se toliko napio, da ti iskreno budem, poslije koncerta, da sam, snijeg je bio. Ja sam u potkošulji četvronoške hodo, ovim bez benda su upalo pluća, skoro umro, znači od tog i onda sam došao kući, pa mi je palo na tekst napomeć za Novi Sad, onu pjesmu i sa Rankom sam se svađao ovim Setrapanka, to je bilo baš nezaboravno. E onda je bio prvi koncert taj u Beogradu, pa ja mislim da je ovaj je bio negdje krajem 2010. A ovaj je bio 2011. tipa maj možda, gdje se ovaj napio, ovaj Tomac ko budala, koji čovjek koji ne pije, se napio, došli su 2 fitness trenera sa 2 litre rakije i napili ga ko budalu. Ali 2 fitness trenera? Fitness treneri, znaš kako je ono sve. To je pre nego što je postao Instagram influence. Ne, oni su jednostavno, ma to im je zanimaj, došli su, šta je momci, što ste mi napili, člana benda, šta ćemo sad? Pa nismo mi znali, ma šta, niste, šta ćemo? Ali su tog dana u Beogradu okolnosti bile malo tenzične. Da, ovaj Ratka Mladića su uhapsili. Pa rekao, jebote, kud mi sad, znaš, to je drugi put da idem u Srbiju, naš hrvatske registracije, šta ja sad moram i o tome misliti, Da, to je. Tako da smo se nekako tu, Jebote, šta smo sve preživjeli, šta se sve desilo. Ma nije to ništa Mostar, što ja pričam sad, uopće neću o tome da pričam, jer pojačit će mi se OCD i sve ovo i hipohondrija. Da, nećemo. Lijepo mi je, sad kažem ti, sve je prošlo, sve je dobro, živ sam. Gdje su moji prijatelji, što kaže grupa Grč u ludnici i na groblju u bolnici. Tako da to je bilo jako intenzivno za nas. U stvari, znaš, ima ljudi koji su ranije išli, nije to sad, nego je meni to doživljaj bio, znaš, da putovanje inače dokazano razbija predrasude. Znaš, ljudi seru da su Crnogorci ljeni ili da su Slovenci škrti. I onda ja iz Mostara odem u Pulu, ne ja, nego Koka, ja i još 2 prijatelja, i ostanemo bez dinara. I ako stojimo na cesti, prolazi Fiat Tipo, to je tad bila kola, su bila Fiat Tipo, svira unutra Led Zeppelin. I mi stojimo, gledamo, evo što ima dobro. Neki lik govori, pridite s njim, odakle ste, šta, ajde, sjedaj u auto, mi u svemu Tipu slušamo Zeppelin, frajer, izađe neke vutre, neki Red Bullova vrećicu, konjaka, svega, i mi na plaži da jutra s njima bili, izgradili se, kažu, frajer, imam kafić u Mariboru, kad god dođete, svratite, i oni odlazi, taj Fiat Tipo, sviraju ti Zeppelin, ja gledam, da, Slovenci su škrti, jebe mi mater. Da. Znači, bullshit, frajer je živio, znači, imaš one likove što piju espresso, 22 godine. Da. To mu je primary activity, pije espresso, onaj mali, ovako prinosi ga, prinošenje šalice traje jedno 45 sekundi, pa onda malo samo srkne i onda kaže, onda spušta 45 sekundi, onda dođe njegov kolega iz razreda iz Njemačke, koji je sve te 22 godine dok si ti pio majmune taj espresso, goloruk se borio gore u Mannheimu, da nauči njemački sa bosanskim naglaskom, i da radi na baušteli, da zaradi, i ovaj mu kaže, šta je šupčina, nisi piće, kafani, nisi platio piće. Znači, on od njega očekuje, još ga proziva pred svima, pazi ti. Da, ovaj plati piće svima, jer eto, treba neko da to i finansira, to prdanje i ispijanje tog fucking espresa. To je taj mentalitet. E zato se ja i govana najo bez veze. Dobro, to je, ali isto tako, tragična činjenica. Sad ne znam koliko se ta statistika promenila, verujem da jeste na bolje, jer su međuvremeno pojavili Airbnb-evi i low cost letovi, pardon, i tako dalje, koji su stvarno transformisali, da sad je dovoljno samo da imaš pasoš i 100 € u džepu i možeš da odeš.
Pa pogotovo u Hrvatskoj kad imaš EU papire, pa... A ne, za Hrvate svakako, da. Ali zato, znaš, ali sad, evo, recimo, posljednjih nekoliko puta kad sam odlazio dole za Primorje, uglavnom rade Filipinci i tako dalje, znaš... Jeste, u Hrvatskoj, imaš... da, u Zagrebi, ono, gomila ljudi je došlo. Znaš, zato što nema, zato, čim, jer to je sad, ono, mač dve oštrice, znaš, znači, dobro je za mlade, jer taj pasoš Evropske unije mi omogućio... paljba, pa jeste, ne da. Treba ti ništa da bi otišao. Ja sam siguran, ne, u Srbiji sad, kada bi Srbija dobila pasoš s kojim bi ti mogao da ove sekunde bez viza, bez radnih dozvola, bez ikakvih papira, pa to sve, da. Samo odeš i zaposliš se bilo gde, egzodus bi se desio. Pa već sad u Hrvatskoj ti radi, ja kad odem na more, ono koliko... Jer oni su imali nešto kao Hrvatske... Srbije možda... gomila ljudi. Pa da. Meni ljudi, ono konobar, naš koć, može slika, ja sam iz Smedereva, ne znam, tako, svuda, ono, Hrvatskoj gomila ljudi. Iz jer fali radnika. Zato što su ljudi iz Hrvatske otišli. Tako je, ali mladi, to je najvažnije. Da, mladi ljudi su... najbolji. To da. Su mladi koji nisu... uhljebi se to u Hrvatskoj zove. Da, pa isto kod nas, oni... uhljebi samo. Da, samo, da. Bez, samo bez da, lj. Da, da, ukrusi. Da. Samo bez slova j. dobro, jasno mi je. Ali... Rekao da polako možda nije, da proverim, da proverim svaki slučaj. Da. Šta mislim? Da. Okej. Okay. Ovaj, šta sam mislio reći? Da, znaš, ono, odu ljudi, uhljebi je bolje, mislim, aj, neke stvari, ajde, bolje zvuče sad. Jeste. Moramo se dogovoriti, još tako sad, znaš, ako, mi, ja sam to kroz Alan Forda naučio. Da. Znači, jednostavno, Alan Ford, kada je počeo Alan Ford da se pravi na ekavici, znaš, i kada je počeo, mm-hmm. da, znaš, ekavskom, znaš, kada je počeo, ko leti vredi, ne može. Jednostavno ne može. Tko lijeti, vrijedi. Znači, mora ne može da... lijeti. Ko leti, leti je isto. Da, to. Vrijedi ti je samo vrijedi, to ko, tko, sad se ja zaboravio, davno je bilo. Da. Znači, da. Tko leti, vrijedi. Znači, mora tako. Znači, ne može pa, da bude. Da, ali ba, dobro, ali su ti, recimo, su, svi su ti oni Blackovi, Stene, Black, i svi su bili na, ono, na srpskom. Uvijek je bilo docnije, pa tri tačke, pa ide on s konjem. Znači, uvijek je to bilo. To je više prevladavalo taj dio. Sve zavisi kako se šta zapamtiš. Da, znači. nekad paše nekome kako odrasteš, znaš, kako šta zapamtiš, to je u stvari nebitno. Da. Znaš, ako je tebi naravno, ako je tebi Duško Dugoško obilježio djetinjstvo, onda ti Zekoslav Mrkva zvuči malo onako, jeste, da, to nije je dovoljno. Istina, to je, da, Duško Dugoško, da. I kako Sunđer Bob, kockaste hlača, tako nešto. Meni su, ali znaš šta mene ovdje najviše, mislim, nasmije, pileće grudi. Da. To je meni to, grudi su mi ono samo ženske, ne mogu biti pileće. Prsa mogu biti muška i pileća, a grudi samo ženske. Ne možeš pileće, kao dajte mi 200 grama pileći grudi. Ona dva me nekako tu. Da. Kod, taj osjećaj sam dobio od jedne pjesme od EKV-a na neki čudan način, ova. Znaš, ona stvar. Kao da mi malo krenu sise rast. Kao te pileće grudi da dobijem. Jako čudno, da. Da, dobro, dosta, ne možeš ni shvatiti, ne očekujemo. Ne, apsolutno nisam shvatio. Ne mogu ni ja nekad sam sebe shvatiti. Ba koliko razmišljam. Ne znam koja pesma, niti čemu. Nema nikakve analogije, ja se slažem, priznajem, evo, kriv sam. Da. Ali čudno je sve to, da. Da se vratimo na ove nesrećne mlade u Hrvatskoj koji su otišli svi. E, samo da te nešto još pitam. Ako je, znači, santimetar, da? A ne centimetar, zašto onda, je li onda centrifuga ili centrifuga kod veš mašine? Centimetar. Nije santimetar. Ti ne kažeš santimetar. Ja kažem centimetar. Aha, ja sam mislio da u Srbiji santimetar. Centimetar. Ja kažem centimetar. A ko kaže onda santimetar? Ne znam, brate. Ne, ima i centimetar i centimetar. I... Čekaj, santimetar ne postoji, to se ja sad izmislio. Pa ne, mislim da je centimetar. Nisi izmislio, govore ljudi, samo ne znam, znaš. Koji ide? Ne, u Hrvatskoj sigurno, recimo u Mostaru centimetar uvijek. Centimetar. A centrifuga ili centrifuga? Centrifuga. Okej, okay, dobro. Da. Samo gledam da. Ne. To su ti neki čudni, da. Neki čudni tripovi. Ne, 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 zanima me samo kako se kaže. Jer sam ja mislio, recimo, ovaj, bila je neka zebancija, ja sam ispadao glup godinama, nisam znao. Recimo, licemjerje se kaže u Hrvatskoj. Okay. A ovdje sam ja mislio da je licimurje, da je licimur. To je neka zajebancija, ali ja sam mislio da tako kaže. Ja sam išao po televiziji, ali te su govorio... Ali mislio da je licimur neki internet fenomen. Ja sam rekao, da, ja sam rekao, što nije licemerija bi trebalo biti. Pa jeste, kaže, pa što ste meni rekli? Žena mi rekla da je licimur, sjebala me skroz, ja, znaš, ono, ja sam ispadao kreten, ovi me gledaju.
Da, da. Ne, znači ne, nije licimurje, nego licemerje, da. Ali sad je kasno. Licimur, da. Mislim da je neka internet sprednja, da je neko lupio glupost, je li tako da, nešto? Da, da, tipa neka baba, nešto. Nešto, da, i to je postalo neka internet, ono, viral, i čija, onda čija je... Čija sam ja žrtva bio, eto. Tako je, znaš, isto kao što je, ne znam, ono, Vujaklija postao Vukajlija, jer je to zapravo najčešće... Na... E, a kad ti čuješ prvo tako, ja sam mislio, žena govori tako što ja znam. Da, ima tih gomila nekih izraza koji su... Meni baš dobro zvučalo. Tako sam ja fasovao jednom, bilo je ovo kad je onaj, kad političar izgovorio, sad, evo, i dalje ne znam. Jubi to. Ne. Nije vazduplohov, kako je rekao, tako je rekao. Vazduhoplov, zapravo, kao treba kaže vazduhoplov, rekao je vazduplohov, i ja sam u jednom trenutku počeo vičem vazduplohov, i vazduhov, i više izgubio sam potpuno šta je ispravno. Znaš, kad mozak počne, ima taj fenomen, kada jednu reč počneš da ponavljaš. Da, usaditi se. U krug, ponavljaš. Aha. Do posle određenog broja ponavljanja, ona se dekonstruiše, dekomponuje se, počne i izgubi potpuno point, znači izgubiš smisao, ne razumeš više šta izgovaraš. Sad ja tebe ne razumijem, viš ti za koga si ti udala, evo te. Ne, znaš, evo, znao on da čemu pričam. Ja nemam pojma. A uzmi bilo koju reč i počne da je ponavljaš, ne sad. Da. Probat ću večeras. Mislim, probao sam sigurno. Da, nego da se mi vratimo malo na vaš koncert. Pa mislim, moramo u nekom trenutku. Okay. Dakle, 20 godina ovog nakaradnog benda. Tako je. Pa je, u pravu si, ja se slažem. Pa tako se i mi reklamiram. Dakle, znaš, za 20 godina kasnije je činjenica da publika postoji, činjenica da publika raste, činjenica da stičete, ono, da ste stekli, jevi ga, Brkovi imaju kultni status, jevi ga. Znaš, znači, pazi, svi važni ljudi kojima ja verujem imaju respekt. Znaš, to meni već nešto znači, čak i da ne znam ništa. Znaš, da, ali... Znaš, to sve... Znaš, stavi ovaj naočar, ali neću ti više vjerovat. ali to ima pojento, ali to je samo šminka. Pa dobro, pa to je, vidiš, ali dobro, ti si inteligentan, pa znaš prepoznat, ono, znaš, ne sudiš knjigu po koricama. Tako je, to je samo... Ko ta rakija, neko misli brlja bez da vidiš kako je dobro. Kako je došao Mare i rekao kako šta ćemo s ovom vodom ovde. Da. Ma ne, ljudi, neće, ja stavim na sto, šta ti je ovo, rakija? A ne, neću to, neću, daj mi Jack, kao, rekao, bolje ti ovo. Ne. Da. Onda kad probaju, moć kao, marketinga i ambalaže. Uništit će nas marketing, čovječe. Uništi nas odavno. Tek će da nas uništi, vidit ćeš. Rakija. Milice. Može. Evo, daj Mare, sipi tamo. Opa. Tako da, koncert 20 godina, gde svirate za početak? Na Kalemegdanu. Gde na Kalemegdanu? Pa neću možda otkrijem mikrolokaciju. Okej, ali dobro. Ta mikrolokacija će biti u jednom momentu. Moram se dogovoriti Kad kažeš, sad kad uzmeš, mislim, eto, ja spletom okolnosti znam brojne stvari kako je izgledalo, znaš, tvoj razvojni put. Znaš, ono, odricanja, odluke koje si morao da doneseš. Pa onda ima taj moment kad doneseš odluku i onda ima taj razvojni put, ima taj moment, stvari moraju da budu, pošto su bile loše, onda stvari moraju da budu gore pre nego što postanu bolje. I onda ti doneseš odluku... Pa vidi odluku, se da si ti donosio. Da, znaš. I onda kad doneseš odluku, i odmah nakon odluke stvar bude još gora, i onda žališ što si doneo odluku, i tako dalje. Sve si rekao kako jeste. Tako, znaš, i tako dalje. I sad kad pogledaš 20 godina slavite, znaš, sad ste tu gde jeste, sa ono, prosekom od 40 koncerata godišnje, i to kad kažeš ne, razumiješ, znači ne. To je najdraže mi je to je znači tako imaš 40 koncerata, a odbijaš koncerte, što je već ono... Ma ne samo koncerte, odbijam dosta toga i shvatio sam da je tu, i tu ima jedan veliki, veliki benefit tog. Ono. Velika vrednost, tako je. Velika vrednost. Neki pametni ljudi, do 72 puta bi trebalo reći ne. Godišnje? Ili pa nedeljom, recimo, ili dnevno? Pa da bude ono neki kontinuitet, da ga skupiš, ajmo reći, da, godišnje, moglo bi se reći godišnje. Najmanje, 72 puta. 72 puta, gde si tu brojku pokupio? Pa nekako sam tako izračunao, nemam pojma. Računao si. Da. A ti ponavljaš jednu riječ, ajde, molim te. Dok je ne račlaniš, ono, meni govoriš nešto. Rugala se sova sjenici, znaš kako kažu. Da, sad kad se osvrneš preko ramena i pogledaš taj, ono, 20 godina unazad, kakav je osjećaj? Znaš ti koliko toga ima? Uvijek ti svaki put nešto drugo pade na pamet. Toliko toga ima i toliko je to, ne znam, nema tu riječi. Ja znam kad dolaziš iz tog svijeta, kad ulaziš u normalni, znaš, dođem u nedelju, kući raspadnu, to ono iz kombija, nakon tog svega. Odjednom ono, posebno sam ja
glup i autističan, ja živim ono taj od ponedjeljaka baš ono autistično, gledam baš televiziju, najgluplju, totalni sam debil. Veći debil od najvećeg debila. I onda uđem u kombi vikend i onda odem od 450 ljudi upoznam u dva dana. Takve fore, znači moj bubnjar je sad izjavio da velika sisa, nešto je pričao o sisama, kako male sise, velike sise, pa on voli male sise, onda je rekao, ali znaš, znaš kaj, velika sisa nosi sa sobom i veliku odgovornost. Znači, i tebi ostane ta rečenica neka blesava, kako to možeš izjaviti? Od... Yeah. I onda ovaj, dođeš s tim kući, sve pun toga, znaš, ono, a sve, znaš, kao jedva, ja idem sa osmijehom kući, to je veliko meni ovaj bogatstvo. Prije nije bilo tako, sad je tako, ono, dolazim kući, jedva čekam dođem kući, znaš, lijepo mi je kući, neka lijepa lica tamo. I onda dođem, i sad, okej, okay, onda onog ponedjeljak odem, siđem dole. Na trgu, ono, dole ovaj, jebote, ljudi kupuju, kiša pada, svi tužni, čekaju tramvaj. Ne. Treba kupiti sad nek, tamo nekog kruha, hljeba, ovoga, uhljeba, mlijeka, nečega. I totalno kao, jebote, juče sam bio ono dole sa ovim bonđovima u Plovdivu, šta je sad ovo, totalno je gada, taj tranzicija. Stvarnosti se mešaju, da. Pa ono, na, to kad pomisliš 20 godina, sjetiš se tako tih stvari, početak ovoga, onoga. Znači, šta je tu sve bilo? Mi smo baš intenzivni, baš je tu, stalno je nešto. Nije nikad ono, nama nikad nije bilo dosadno, ni sekunde jedne nije dosadno. Znači, to je nevjerovatno o čemu ti ljudi, znači u kombiju, pogotovo dugo provodimo, oni pričaju o kroksicama. Znaš šta su kroksice? Kako ne bi znao, brate. 2,5 sata su pričali. Šta imaš više reći, jebote? Znači, šta jebeno imaš više reći? Zlatne, kaže ovaj video u Mađarskoj, imaju zlatne, imaju maskirne. Koje su bolje, kako prijanje, ko ih nosi, zašto ih nosi? Kad je najbolje, je li bolja ova obična papuča ili kroksica, kako ona gazi, šta je tu dobro, šta benefiti kroksice, loši, usporedni testovi kroksica, da. Više njih se u tu naš, pa koliko je ko uzeo droge u kombiju, koliko je ko, seks kako je ko imao prvi put, pa kako, pa to je lude, to je ono, kao glava ti ostane puna, to je toliko zabavno meni, naš ono, bruto, ja se sretam s tim ljudima, to je blago, to je ono, ne znam. Ja sam išao ovaj, u Vijetnam, u Vijetnamu sam, pošto kao volimo da putujem u Vijetnam. Dobro. I, ovaj, i dopisio se sa Nikolom Rajnkovićem. Znaš, znam Nikolom. I on voli da nosi kroksice. Siguran sam, da. Pa to su ti ribolovci, normalno. I on ima neke kroksice, poseban neki model koji... Vidiš da imaš i ti šta za reći. Pa da, koje mu pašu, znaš. Ali ne može da ih nabavi nigde. A... Te, pa daj da pomognemo. Te zemlje jugoistočne Azije, ako negde imaju da se kupe... Čekaj, ćemo ti ja otvoriti sad crowdfunding kampanju za kroksice od Nikole Rajković. Tako je, ja sam obilazio po Vijetnamu te pijace, te prodavnice. Tamo imaju kroksice, ne možeš da shvatiš od Pokemon kroksica. Ma nema znam kako ti objasnim. Pa ništa, ja ti sa kažem. Ušima, sa očima, sa bedževima, sa... Pa onda imaš kroksice sa gomilom sranja, ne možeš da kastamizuješ kroksicu svakog dana da ti se mijenja kroksice kako izgleda. Če ti moraš ući nama onda, ti moraš ići jednom s nama. Razumeš, sve ga ima. Majke, mi tebi šarac kad te vidi. Ali te kroksice koje Nikola Vranković želi, nisam našao. Ih nabavio? Nisam našao. Čekaj, da li znaš šta je poslije bilo, ili on nabavio to? Ja ću ga zvati sad kad ovo završi odmah. Evo, može, zovi ga, pite ga, ja nemam pojma. Sada imaš onu emisiju da smo rekao, daš radi, da možemo sad nazvati odmah. Pitao, kao u video oni fantom za telefon. Znaš, ma odmah, ja sam ono problem solver, odmah idemo to riješiti, idemo čovjeku nabaviti, ne želim da bude nesretan. Zapravo, to uopšte nije loš fazon, taj fantom za telefon, zato što bi to onda podsjećalo strašno na noćni radijski program. Ja to obožavam, ja volim radio, taj kontakt program. To je. Jo, čovječe, ja to slušam. Ja ali putujemo, noćni kontakt program. Da, mi smo ti jednom, BN radio Bijeljina, slušamo u noći, vozimo se po Vojvodini negde noć. I sad ti ljudi pjevaju, narodnjake, iz cijelog svijeta zovu. I zove Mujo iz Njujorka. Wow. I kaže ovaj voditelj. To zvuči kao početak vica. Wow, evo Mujo, dobru večer vam želim. Kako se zabavljate, šta ima novo u Njujorku? Najgluplje pitanje ikada, ono, svih, šta ima novo u Njujorku, jebote. Kako će ti odgovoriti, ko će ti odgovoriti na to? Šta nema, naš? I Mujo kaže, ma ništa, evo tu sa ženom sjedim, ja bi da pjevam, šta ćeš Mujo pjevati kao Jay-a, ono, mrak, pa mi na oči, naši, kao, ono, ACDC, to. Da. I odjednom tišina, mrak u kombiju, mi se vozimo, i ja sam mislio kao prekinula se veza. Ne, samo se Mujo, ono, koncentrirao i kao krene, ako samo čuješ onako odjednom. Ja sam mi to ovaj gasio radio, samo da... Mrak. Mi se vozimo u kombiju, ovaj pjeva iz Njujorka. Mrak. I sad ima one pauze, znaš, nema bjuze, neko to. Mrak. Mi je ovaj, jebote, šta je ovo? Pao mi na oči kad je krenuo. Jebote, znači, daj vozi, daj da pičku materiju. Zašto idemo na koncert? Gde mi idemo sad? Ma daj, jebote, šta je ovo? Ma nemoj se jebavati. Kako je frajer rasturio? Ja sam ja zvao. Toliko sam se ja za tu emisiju, ja sam zvao. Ja ću sad nazvati, jebeš impulse, jebeš roaming, daj zovi.
ko je rekao, ono, Šemso je kao, vozimo se kao, i onda smo mi pjevali isto, neku stvar kao Prasac i ja, ovaj, u kombiju, tako. Baš volim taj radio. Volim. To je meni milo, tako meni je, kada sam pravio, kada sam počeo da pravim podcast između ostalog, ovaj, ja sam odrastao uz radio, ali sam najviše voleo, ovaj, jer sam odrastao u vrlo specifičnim okolnostima, ja sam često noću kao klinac ja sam, znaš. I, ovaj, i onda sam ja, nemojući šta da radim, ja sam voleo da pustim radio, a radio posle 10-11 uveče ne podleže ovom radiodifuznom zakonu. I onda u programu može da se psuje, može da se, znaš, nema restrikcije, nema cenzure. Ali i publik, nema ni komercijalnih sponzora, a to je tada bilo pravilo. Fluidnije program. A radio stanice su tada imale pravilo da prosto moraš da imaš tri smene. Znaš, i sad u tri smene radi. I onda su imali te radijske vojitelje koji su vodili noćni program koji je uvijek bio nekako po definiciji kontakt program. Tako. I onda ludaci koji se od posle 1-2 ujutru... Znam, ono, baš znam o čemu pričaš. Ja sam na fakultetu, ovaj, imao sam za tu sobu, ali mi nije gazdarica davala da gledam televizor, bio u drugoj sobi, ali nekad kad god, nego nekad kad se najavi posebno. Samo sam gledao Liverpool, ne znam, kad igra i to je to. Da. I onda radio jebi ga. I onda imao Voje Šiljak, jedan voditelj legendarni ovaj zagrebački, imao na drugoj, Nesanice se zvala emisija. O, to, ali ono, znaš, poratne to, godine. Znaš, kad čuješ noćnu emisiju koja zove Nesanica, ti znaš da to mora da bude. Ja sam kao, naveče ću učit kao. Ma šta ćeš učit, čoveče, kad se ovi krenu javljaju. Ludak, ono, ovo je neki bijela magija se javio frajer. Samo da kažem, kaže ovom prošlom slušaocu, da to što on radi nije dobro i da će mu se to sve vratiti. To je to. Pa što je ubi čovjeka? On kaže, gospodine, jeste li vi ubijali ljude? Pa što je to ubi čovjeka? Ubi, normalno. Ubiti, ne biti ubijen. Znači, da on, znaš, kao, ubit će on tebe u tom fazonu, vozim se. Pa dobro, gospodine, kao, šta vi radite sad? Pa vozim se malo po gradu tu, gledam. Pa dobro, zašto? Pa ne mogu zaspati. Pa evo ja bi sad, kaže, ja bi sad da im neku kjera, da im sprašio 5-6 metaka i onda bi išao spavati. Znaš, ono, ubojice se javio, jebate, u program. Znaš, ono, gledaš, ono, ja sam kao na ježi, ja čitam nešto neki kao, trebam učiti, ono, naš, kao, sportsku fiziologiju, naš, kao, ne. Nikako me ne može toliko zainteresirati kao ovo. Kakvi se tu ludi javljalo, ono, javljalo. Teško objasniti, jer nekako nije postojao, mi danas, kada pozoveš nekog telefonom, ti nekako imaš, ili kad šalješ poruku, što god radiš, ti imaš taj već, ono, ugrađen u sebe moment, da je sve to digitalno, da tvoj poziv može se pronaći. Formatiran, daješ mu neki hint već nešto. Ne, ali tvoj poziv može se pronaći, tvoj broj telefona može se pronaći. Znači, ne možeš ti da sad pozoveš nekoga da on bude ono... I da si siguran, 100% potpunosti siguran da niko živi ako ti ne želiš da kažeš, neće znati ko si. To je ta ono... a to je tada... Paranoja, ono... I onda ta činjenica... Taj moment, 100% ne. Ti probaj malo, samo da se ne smijem, jako me zabavlja, jako ti dobro stoji. Ali imaš ove načele, to je, dobro, ja neću ovo probati, ja bih neki profesor. Znaš šta je problem sa ovim, kada se navikneš da nosiš dioptriju? Znaš šta mislim? Koja ti je dioptrija, da vidim? Ja sam čuo. -1.7. A minus šta? Ali imam taj neki plan, cilindar. Što se tiče difuzne radiologije, mogu samo reći da... Istraživanje napreduju. Gledaj, gotovo je, znači, frajer je. Ono, kakav je, ovo te. Kakav, Karl Cox, brate, kakvi, ovi, šta će on, tači. Vidiš, imam slušalicu, vidio. Jao, gotovo je, znači, platio bi kartu, iako ne slušam tu muziku. Ništa, brate, 20 eura karta, 20 Bože, eura karta. Bože, ba joj, pazi, dolazim iz zapada Evrope. Ima taj, da, ima se, može se. Pa da, vi ste Evropska unija, jebate, znači, pežem, ovaj, da, znači, može, taj fenomen potpune, apsolutne anonimnosti, da ti možeš da pozoveš telefonom to u javnosti, je apsolutno anoniman, i onda ti ludaci... Kad to krene isplivava... Kad to ispliva na površinu, ti noćni program i kontakt, to su bili, znaš, kada bismo znali nekako, kada bih znao tehnologiju, neki način, nešto, da je, možeš da ostvariš kao to kontakt program, da... na neki način možda garantuješ ljudima apsolutnu anonimnost, znači da ti zaista nemaš nikakvu predstavu ni ko zove, ni ništa, nikakav podatak nigde ne ostaje. Da, dobro. Nigde ne ostaje i da nekako ljudi koji zovu su 100% sigurni da to je stvarno tako da ništa ne ostaje. Ma dobro, ali ovi skroz najzanimljiviji, najviše retardirani, oni su onako ovaj... Sad na ovim forumima dole ispod. Ne, ti stvarno... Oni nisu ni svjesni da nisu anonimni. Da. Oni misle da jesu, razumiješ. Ne, to su potpuno ludaci, ali znaš, ali taj imam... I onda te ispovesti,
Znaš, pa onda su bili te programi sa ispovestima, pa programi sa kako ljubavnim ne problemima. Odlično, to obožavam to. To ljubavne probleme. Ja sam gledao, preksinoć sam gledao, ovaj, tema je bila... Pa ljubavni saveti. Spermatozoid koji je oplodio Mariju Šerifović, o tome je bila, o tome se razgovaralo. O, brate, koja tema, brate. Čovječe, znaš, kao, ono, ulaze ženi u, znaš, kao, baš u intimni prostor. To je, da, ali to nije je problem, da, kao. Onda, ovaj, šta je meni, recimo, zanimljivo, kao skupina, generalno, radnici, bauštelci i penzioneri. Ne svi. Imaš penzionere, u gerijatriji se dijeli na ove malo koji nisu zadovoljni sa životom, pa su ono nervozni i zajebani, a imaš ove fine, dobre penzionere, nema bolje ekipe za zajebanciju, vjeruj mi. Ili šljakeri, bauštelci. Mm. Znači ti s njima pričaš o nekim temama koje te samo mogu zabaviti. Tu nema loših tema. Tu se priča ono, znaš one rakije, pa ono kruška je u boci. Da. Onda se priča o tome kako je ta kruška tu završila. To su te teme. Da, nema da, greške, znači. Da, kao pokažem nešto tri, kao kad stave jaje celo, razumeš, tako u živo jaje, sirovo, jedno kad stave celo kao u bocu, staklenu bocu, pa kako tako je stavljeno to jaje u bocu. Pa vidiš ti teme. I onda sa njima, kad kao i te trikove, kao je sada, znaš ono, stavi podmetač na čašu, punu čašu piva pokrene na pačke, tako, pa kao... Ili dno, ali šta je meni, recimo ja bi radio emisiju da zovem penzionere, ali da pričaju o zanimanjima, znaš, pozoveš starog drota. Uje, nekadašnjeg brka, onaj koji je pendrečio tu po Beogradu, da ti on sad kaže kako je onda bilo, kako je sad, znaš, da on svoj neki osvrt da i normalno telefone uključiš, tako, to bi nekim penzionerima bi radio. To nekako bi moglo da funkcioniše jedino pod nekakvim ono okriljem potpune anonimnosti i kao poverenja. Jer da bi taj pandur mogao zaista da ti kaže iskreno sve... Ma boli njega briga, čoveče, on je završio karijeru. Ne, nikom više ne odgovori, u penziji davno. Misliš? On će ti sve reći. Ma sve će ti on reći, on jedva čeka. On ti današnje jedva vreme. Da. Znaš, ali to... Kao žene. Pod uslovom da nema porodicu možda. Ma kak je, šta njega briga? On je, pa on je uživo da prebije nekoga, šta njega. Mislim da on sad ima... A kao vremena su se promenila mnogo, znaš. Pa šta ja znam, ja sam neki drugi ljudi... Skupo košta reč danas. Da, ma ne znam baš. Ne znam baš. Mislim da si ti ono prepametan pa tako razmišljaš. Nažalost, misliš? Nisu svi, da. Pa ljudi srljaju u glupost, da. Da, eto, ti voliš da gledaš tu trash televiziju. Obožavam. Šta najviše voliš da gledaš? Tu kad dođem, kakve programe imate, čoveč, svaka vam čast. Misliš da niko nema gore programe od nas? Pa ne gore, meni je to bolje. Ja bi sve dao. Ja sam ti uplatio tamo regionalni 9 kuna, plaćam, imam ono RTS, ne znam, Happy volim, recimo, volim ovaj... Pa svašta gledam. Gledam recimo Palmine govore, prije bio dobro dole, Palma TV. Gledao sam njegove gore na balkonu. Jednom je jedan doktor obećao bubreg da će dati, ako nekome zatreba ono bubreg, tu smo ga. Baš je obećao sam. Ne, pazi, to, mislim, naše televizije... Pa sam gledao, šta je još bilo? Ma svašta. Naše televizije 90-ih su imale klicu ovoga u što se pretvorilo danas. Znači, znam i to, ne, donekle, noćni, ajde. Znači, noćni program Palme, uključivanje. Mi smo imali tu eru, recimo... Ona duga je bila, ali tako? Tako, nešto, znači, da, ali mi smo imali tu eru vidovnjaka, na primjer. Znam, televizijama, da. Ono... To mi čak i nije toliko... Dobro, Milan je bio... Dobro, a ne, on je došao posla, on je da, došao ali hoću zapravo... reći kao ta cijela... Nije mi to, nego ovo... Znači, čega je tu bilo, javlja mi se, pa onda vidovito Zorka... A DNK, pa šta kažeš? Šta DNK? Za DNK emisija. Nisi gledao. Ne znam šta je DNK. Pa dobro, da, trebaš pogledati. Neke epizode su kultne bile. DNK, to ti je ono kad se vidi čije dijete se gleda. Ko je napravio dijete, da. Ja, znam za taj koncept. To su ništa, američki neki koncept. Pa ne, pa kakvi Amerikanci, pa ne mogu oni ovo, daj, čuću. Da, ne mogu oni ovo da napravio. To su ta kultnih par epizoda bilo. Pa šta ti ne nabrajam, ono, sve volim. Znaš kad je, ili kad krenu ovi ujutro, ono, jutro. Nije ni doručak bio, znači, pola osam. Znači, oni su klali našu decu. Jebo te malo, stari malo, pa jebo ga ti, pa čekaj malo. Da. Pa nisam oči otvorio, već se kolje, ono, znaš, polako. Ali znaš šta, ali problematično je to što ti danas takav kakav si, sa svojih godina koliko imaš, možeš da gledaš takav program sa nekakvim ono ironijskim otklonom. Pa ja sam uživaš... fan, ja znam da je to odvratno, da sam poremećen, ali ja sam fan toga. Isto ko, ne znam, neko voli ono, znaš, ali imaš likova... urbanih režisera. Ja sam vidio jednog redatelja iz Beograda porijeklom u Puli i on je za rolovo čarape ovako, znači, ljeti, ono, imao šorc i ovako, ovako je nosi. Da. To je prije bilo. To je prije bilo da. Urbano. Ili neko, recimo, Rajf nosi, imaš ti tipova, frajer stavi Rajf jebote. Da, školovan, visoko obrazovan čovjek stavio Rajf. Šta reći tu? Da, sada, kako se sad tu postaje? Sada je novi fenomen, sam viđen u ulicama, utrpavaju farmarke i čarape.
Ja volim, ja volim onaj balkanski, ultra, ja ti kući trenerku utrpam, imam one, znaš, one plavo-bijele papuče, utrpam čarapu da mi dole da me pokrije, gore i potkošulja, to je to. E, vidiš, sada mrtvi ozbiljni ulicom idu i nose farmerke utrpane u čarape. Ujebote. To je, i to je ultra urbano. Kad si to vidio? Ja nisam to vidio. To ti je sada toliko progresivno. Šta, nije više ono bijele patike i gležanj da se vidi. Samo ne, pa imaš i toga naravno, ali imaš moment, e to, taj fazon, da. Ne baš tako, malo se to stilizuje. Malo ćeš ti to, morat ćeš poraditi malo na se, evo ga ruši i tamo se. to, taj fazon, ne baš, znaš, malo lepše se to stilizuje, ali to rade naš kuće. Jesu to bijele, one soks, one kao, wow, ne, pa imaju skupe. Sad, kako se to stavio? Sandra, što stavi sportske čarape? Da se utrpaju farmerke u čarape. Jesu one bijele, one naš kao fancy čarape, skupa čarapa, ono 50 vara ili? Pa ne, da, pa žena ima, normalna ima, ona svoja gleda tamo. A bude, neaš, da, ono, fore, da mislim da treba da bude, znaš, ne baš kao sokne one, razumeš, ali kao da je ono... Pokaži mi, slikaj mi, pa mi pošalji, je, sve kad vidiš, sačekaj, kad naletiš. Telefonu, sačekaj ti. Zanima me to. Da, pičku, mater, sad ćeš da vidiš. Znači, kako da, dakle, svašta. Sad ćeš da vidiš. Kako je ovdje kod tebe situacija sa ovim nekim fiziološkim potrebama ljudskim? Možeš ako želiš do toaleta i to, vidiš kako to izgleda. Koliko? Vidiš kako to izgleda, vidiš, to su za ti trendovi. To žene samo? Ili pa ne, ima, mislim, ima, on, ima i žena, da. Ali... Rodno ravnopravna aktivnost. Da, ne, čekaj. U, ovaj se koća, to, mi smo se rugali ovima koji su ovo, koćafet smo izvali ovi kad podvrne, kao da je to. U blatu, kada hoda u polokvama. Jeste, ima to da su, da, sad i... Da, sad mi je kao, izvini, ali malo mi je, znaš, kao, trebam na WC, ali mi je dobro s tobom pričati, sad nevo, znaš, ono, kao, trpim, ne, ajde još malo, čekaj, završi ovo sa čarapom. Da, i onda, sad vidiš i ti si u fazonu, znaš, mi smo sad u tim godinama kada postavljaš se, kada postavljaš se, nemoj tako počinjati rečenicu, neću tako, neću, kada nismo bili u nikakvih godinama, znači. Ne, nego samo u fazi životnoj, mi smo sad to u fazi, ti, vidim ja da si fazi životnoj, kada postavljaš sebi pitanje, ok, da li je ovo nenormalno ili sam ja omatorio? E, u pravu, to si u pravu. Da razumeš? Pa znači... ja, ima jedno vječno pitanje, isplati li se biti dobar ili su dobre samo budale, što kaže Hogar. A tu postoji vrlo konkretna razlika. Ali nema jednog odgovora, to je ono. Znači imaš dobre ljude koji su budale, ali to su oni kojima je dobrota nužnost, jer ne znaju bolje. Bravo. Kako volim sa, zato ja volim s tobom pričati, jer si pametniji. Ja volim, znaš, da naučim nešto, ne ono. Imaš ljude koji su ono što bi kao bila neka, znaš, ono, ne mogu kažem prava, ali kao jedna definicija dobrih ljudi, jeste ljudi koji znaju da mogu da postupe, da se okoriste, da te zajebu, znaju da mogu, znaju kako mogu, razumeš? I odluče. A misliš prave se dobri. I odluče da to ne urade. Znači, znaš, od ljudi kojima je dobrota odluka. Znači, ne može ti, ja te provalim odmah. Pa ne, da. Može ti meni glumiti da si dobar. Pa ja priznam, ja nisam dobar. Da. Znači, niti želim pa biti. Ne, ali ovdje ne govori, neću da me iskoristava ova stoka. Ali ovdje ne govorim da glumi da je dobar. Nego ovdje govorim, znači, da neko, znači, ja nalazim se u prilici, vidim da mogu da se okoristim, ali ne želim da se okoristim. To ne znači da sam glup, nego da sam odlučio da ne želim. Aha, a imaš čovjeka koji je dobar, koji ne zna da može da se okoristi. Samo je prosto odlučno dobar. E tu onda, znaš, tu je, za takve ljude vezuju ne, ja kad koncert. Kažem dobar, ja mislim na ove koji su dovoljno inteligentni da su dobri i svjesni su da mogu da se koriste, ali... Ali ne žele, niti im to pa padne na pamet. Pa nisu takvi. Ne padne na pamet. Nekad oni si pomisle nekad, pa jebate, možda bi ja trebao. Znaš, kad ti počne okolina, ono, daj, uzmi skrista ti, pa jebate, ti si sad ministar, ti normalan, svi kradu. I kaže neću, kaže neću. Kaže, ne kaže neću, nego mrš. Marš u pičku, tako, to je, znaš, to je. Dakle, ovo nije isto. Znaš. Naravno da nije, jebote. Dobro, ajde. Mislio sam da ćemo otkriti nešto drugo, ali... Tako da nije to ovde, ali ovde ima ta faza, znaš, kad smo mi sad, ja sad gledam nešto i u fazonu sam, jebote, sa svime što znam u životu, sa svime što sam naučio u životu i kao trudim se da razmišljam na ovaj ili onaj način progresivno, ovako ili onako, i vidiš neki fenomen i u fazonu si, jebote, da li sam omatorio? Je, to 100%, bez daljnjeg tu, pa milioni toga, znaš, zašto bi čovjek... Muškarac svoj gležanj isticao, znaš, kao nekome, jer ja to sakriješ, jebi ga. Ma nema problem za, ono, nema problem za gležnjima, kao gležanj na minus 20 u fazonu si... A to, ti je moj prijatelj, ti radi koncerte i uspišan je. I onda ja njemu kažem ono, u neka doba života, daj dovedi Denziga, jebo te čovječe, to za meni kao, znaš, on kažem, ne, ono.
propalo. Znači, sreća, pa se ja ne bavim time. Da, da, da. Ili on, moji onda friendovi, daj, David Hasselhoff, čovječ, ne vidim, svira u Švicarskoj. Ne. Daj, on kaže, ne, kod nas ti, on se bavi pametan čovjek tim, on tačno zna, on kaže, naši ti publika voli to i to. I užasan je ukus naše opšte, čak i rock publike, znaš, recimo, frapiraš se kad saznaš, brojke su zakon meni, brojke mene vraćaju u realnost. Tako je. Brojke su analitika, ovo, što mi uvijek bilo dosadno, ova statistika. Analitika, statistika. Znaš, ono tipa kod nas, mi sad sviramo. I sad ja nešto pričam, ne znam, čovjek zapisuje, ima svoje tablice, znaš, i onda ti to jako lijepu informaciju da, onda ti kažeš, po pičku materno, ne znam, prodali smo malo karata, baš sam tužan, kaže, ne, prodali ste više nego 2008. 2008 ste tu prodali, da, 700, sad ste prodali 2200, to je dobro, to ide gore, to imate gore. Mlađu publiku, to je dobro, znači da će, znaš, on ima neku drugu, da. Ali broj ti kaže, broj, znači ti sad tu pričamo ti i ja i pitamo se da li smo zanimljivi, da li bi ja da to gledam prešalto na drugi kanal, da. Jer moraš biti zanimljiv, to je tvoj zadatak ovdje i moj, kao tvoj gosta, nebitno svakog gosta, jer šta sam onda koji kurac i dolazio, ali onda znaš kao, brojke ti onda kažu poslije, ti imaš tamo neke preglede, sad je sve, to je prednost recimo jedna prednost ovog vremena što ti imaš, sad ja imam analitiku, Spotify analitiku, svega, ja sad tačno vidim, kad neko, ja sam se uvijek sjedio kući i pitao, zašto neću doći u Frankfurt, pa se pitam, ne znam, ili neko tamo sluša, ja sad znam da je jučer 47 ljudi ono streamalo slušalo moju pjesmu u Frankfurtu, jebote, svaka čast, to je benefit i to treba ono koristiti i trebamo koristiti, ne trebamo se sad gnušati, mi smo kao stari, pa mi se trebamo gnušati. Vidiš, to je zanimljiv to je bolje od ovih čarapa, jebe mi se, nosi ali, šta hoćeš, meni je to uvijek onako bilo sve, šta ko nosi, s kim se jebe, šta jede, samo nemoj me opterećivati, neću ni ja tebe, brate, bravo, super. To jeste, ali dva fenomena su se tu vrlo zanimljivo rodila. Jedan je, u muzičkoj industriji su počeli sada muzičari, znači izvođači, umetnici, kako god, da organizuju koncertne turneje na osnovu te analitike. Pa znaš, dobro, kao, ne baš sad skroz, ali ipak ti je neki podatak. Ali ti recimo određuješ i cenu i ne znam uslove pod kojima radiš. Govorim sad recimo za ove globalne zvezde. Ako globalna zvezda vidi da prodaje, na primjer, u Nemačkoj, a dobro, globalna zvezda ne gleda on, gleda neki njegov tim, tamo ima 200 ali, Johnova i... To, i 200 neki to. I onda sad vidi da prodaje ne znam koliko u Nemačkoj i zarađuje godišnje XY para. A u ovoj drugoj nekoj velikoj zemlji... Korisno je, ajmo se složiti, da. A u drugoj velikoj zemlji prodaje duplo manje. I onda kad ide na koncert u te dve velike zemlje, za ovu veliku zemlju koja mu godišnje prihoduje ne znam koliko, spustit će cenu, napravit će niži booking, u više gradova će nastupati, razumeš, ali će tu sa svojom publikom koja će i sljedeće godine da kupuje, da, i, znači tu je sprema... Gradit će nešto. Gradit će nešto. A ova publika gde će da ode jednom, možda više nikad, znaš, pa jeste, ima cenu, ali, plati ili ko te jebe. Blago znaš, onima koji imaju taj ono, si, luksus, da imaju nekoga ko brine o tome, jer mi ovdje smo svi osuđeni na to da sam radiš sve i nekad je to dobro, da. Jer te niko ne može pokrasti, niko te ne može natjerati da nešto radiš, znači meni je najvažnija taj ono neovisnost, znači meni niko neće krojiti ništa, ja ću ovdje reći šta god hoću, sebe predstavljam i niko drugi nema tu, imam momci u bendu i čao, doviđenje, da. Nema nikakav tamo, naš ovdje... debeli gazda, ono. Ali drugi fenomen o kojem govorim jeste da... Kao i kod tebe. Znaš, ali drugi fenomen o kojem govorim jeste da ti sad moraš da imaš u sebe i neku vrstu vrednosti koja ne može da se meri kroz analitiku. To se zove dodana vrednost, barem ovdje gde sam ja. Vrednost koja ne može da se meri uz analitiku, jer onda ako bi ti isključivo igrao po notama... Ne, naravno da ne, traži, naravno da ne. To da, bi samo... da bi tvoj profit bio maksimalan... Ma ne, to ti je samo neki info. Ali imaš recimo za ove egomanijake je dobro. Kad se on misli da je poletio, da je najveći na svijetu, onda mu tamo neki broj, kako ga zanima, ako ima dovoljno, ako nije toliko poletio, da mu neko kaže, Jarane, nisi ti tako baš velika faca, aj malo se skuliraj, naš. Dobro je to, to je dobro, uvijek kad se ego suspreže, to je sigurno pozitivno za sve, kako god okreneš, kako god pogledaš. Ego je najveći neprijatelj, ono, po meni, svih odnosa, umjetnosti, svega, znaš. Jest. Iako ali... nekad pomogne neki genijalci, znaš, ali... Po meni ti, iz mog iskustva, ti jako inteligentni genijalci, oni čak i nisu ego tripovi, nego su više uvučeni u sebe, nemaju... Pa znaš kako, dovoljno su inteligentni da konstantno sumnjaju sve što tako rade. Tako je, da sve propitkuju. Jer bez obzira šta god da urade, koliko god je to ljudima sjajno, oni ipak vide manjkavosti toga što su radili i onda, znaš, ne možeš pa da ih ne je, vidiš. Da. I ti vidiš neke mehanizme u životu, meni to sad pomaže već dugo, kad sam shvatio, nije uvijek tako. Ne treba ono biti kao ovo što si rekao. Ali recimo, znaš, naučiš s godinama, ono kao neko šesto čulo tamo negdje, ti znaš ono nekakve paterne, da osoba koja
ne znam, ima dugu kosu, svira gitaru, ono, vjerovatno nije, na primjer, nacionalista. Vjerovatno. Moguće da je, ili kao imaš osoba... Sada, brate. Znam, ali kao u smislu, kako bi ti rekao, već vidiš, ako je neko došao do toga da razmišlja o tome, onda ove druge stvari isključuješ, znaš. Ako ti neko sad krene pričat neke primitivne stvari, ne znam, sijat mržnju, već ti vidiš tu da to nije materijal za ovo. Znači, naučiš te neke osnovne, ono, ti kao u mraku malo ovako, kao pipkaš i vidiš i možeš većinom pogoditi, ali ne treba se zanositi pa misliti kao ja sve znam, sad ja imam neke nadarane moći. Ali pomaže u životu jer nemaš više vremena. Znaš, ono kao, meni je najviše pomoglo prioritete kad sam odredio. Znači, trijaža prioritete je vrlo važna. Znači, a s tim da moraš shvatiti koliko možeš, mogu maksimalno, ok, imaš familiju, to moraš, ako si iole normalan čovjek, to ćeš staviti ono na prvo mjesto, apsolutno. Ono, nulto mjesto, tu moraš, kakav si ti debel, ne znam, tamo, ti dijete na ulici, ono, golo boso, a tebe boli kurac, kao ne valjaš, ne valja to. I onda se nečim baviš, recimo, ti se baviš ovime, ja se bavim ovime, i tu kao da daš sve, super. Ako već nešto sa strane uzmeš treće, moraš biti jako veliki kapacitet da bi to sve, da ništa ne bi trpilo. I tu se meni otvorilo, kad sam ja to skužio, osvijestio, kako god hoćeš, onda je meni život počeo totalno ići boljim. Ali i građenje tog odnosa, znaš, ti u jednom trenutku sad počneš da kapiraš šta je tvojim, recimo, to je sad ono što je zanimljivo u vezi sa brkovima. Dakle, vi kada ste počinjali, niste imali svoje mesto, najde kažemo, u nedostatku boljeg izraza na sceni. Znači, da. Gradili ste svoj identitet, prepoznavanje, znači, to dolaze neki ljudi ovakvi, znači, ti vidiš sam po sebi kako ti se transformiše publika. Znači, znaš, dolaze ljudi koji su tu iz nekog trenda, iz neke fore, ljudi kojima nešto ovako, onako, ali onda vidiš vremena na vreme da se među svim tim ljudima neki ljudi ponavljaju. Da, ali ja nisam o tome ni sekunde razmišljao do 2015. Nikako, o ničem u tome, dok nisam dao otkaz. Znači, meni je bilo ili. To je ta odluka o kojoj si ti malo prije pričao. To je to, da. To nije zajebancija. Znači, ja imam, za to što sam ja radio, odličnu plaću, ja sam portir. Čak nisam ni zaštitar, portir. Znači, kao neki garderobije, ne znam kako bi to nazvao. E. Znači, recepcioner. Ništa je portir, brate. Da, bez veze. Ali ono, ali skuplji malo portir. Mi smo imali dijel, naš kao bogati gazda, to. Staklena zgrada, da. I staklena zgrada, ali ozbiljna plata, znači, za to. Tipa, ja sam imao 3 puta veću plaću nego neki full zaštitar, onaj sa pištoljem, sve. E. Imao sam ono, auto, mobitel, ručak, ja sam imao biftek. Znači, ja sam imao škampe na poslu, to je nevjerojatno. Portir koji jede škampe, ono, poktejevo. Izvinjavam se. Znači, sto stvari, sto stvari. Se izvinjava. Pa ne znam. Majci svoje babi je pokojno. I ovaj, znaš ono, frka, dobro. Ajde, nastavi, da. Znaš ono kao, trebaš dati otkaz, imaš jebi ga neku odgovornost. Ne možeš sad tako samo otići, a ovamo se ne zna. I onda što se trebaš naviknuti? Treba se naviknuti na neredovna primanja, na drugu fluktuaciju primanja. Znači, primanja ti neće biti mjesečno ta dobra i ta ono, nesigurnost, ti benefiti toga, uskrsnica, božićnica, ovo, ono, tamo vamo, gazda naš, nagradite, sve super, ali nikad nećeš biti ono, taj tvoj svoj san i sloboda nećeš biti, nećeš ovo imati što ja sad slušam, kako govori da je velika sisa, ima veliku odgovornost, ili kako ovaj govori, ne znam, neku isto bizarnu informaciju koja me jako zabavlja. I ali onda trebaš prelomiti. I onda ja kažem, dobro, idem u ovo, pitam, ja se normalno konsultiram sa svojima, oni kažu, ajde, dečko, mi te podržavamo, ajmo, tuf. I super, ide ljeto, ja sam dao otkaz u februaru. Taman krenulo mart, april, 2015. Ono, da, ono, opa, idemo koncerti. Zapravo, ti si, kad smo se mi upoznali, ti si radio kao portir. Tako je. Da. I ja sam glup, ja sam upisao fizioterapiju, a nisam taktilan, ne volim da neko dira. Gotovo nepoznata osoba. Znači, vrlo pogrešate. I sad bi ja trebao masirat ljude. Ono, još sam hipohondar, zarazit ću se ovako, imam neke gljivične infekcije, nešto mršu, pičku. Si masirao nekad ljude, nisi nikad. Nema govora, ja ne volim mene, ja masažu mrzim, znači, nećeš me dirnut. Ono, mi smo na praksi, neki moj kolega iz Bugoje na mene masirao, jebote, živo, ja sam umirao, ono, muškarac me dira, nema me dirati, dečko, pusti me, preskoči, glumi da me masiraš, ono, možda te i udarim, tad sam bio mlađi, volio sam i da potegnem. Sama ruka, nisam ja. Uglavnom, ne podržavam to isto, izvinjavam se opet. Znači, krenem ja u to i super jebote, ja gledam, vidi, ja više ne radim tamo. Kako se sad, wow, kući ponedeljkom, utorkom, vodim na svirku. I živim super. Međutim, završi godina, januar, februar, mart, nema svirki. Što znači, nema prihoda. Živi se samo od gaža, jeboti sad sve ovo nešto, autorska prava, to je sve kurac. Jebote, život, nisam trebao davati otkaz, ono, naš, nećemo imati šta jest, sranje.
opet u ono tamo u ponor jeftinih pašteta ono. I borba i onaš sam straš naviknu. Znači, trebalo mi godinu dana, ok, došao april, evo ga ljeto. Opa, ide sve super. Znači, znam to period, je stvar. Znači, ja sam onaj naviknut, to je o socijalizmu. 1%, moj stari se zaposlio, jebote, i do penzije radio, ono. Da, ja sam imao tu fazu životnu, to karnek s gotovih jela. Da, obožavam, ja sam i toga fan, pazi kakav sam poremećenik. Ja volim i dan danas, konzervi onako, tako je. Sipaš lonac vodu, staviš konzervu u vodu, zagreješ, otvoriš da, i onda da, sve jedeš. Pa malo luka, da, i ono... Doručak, ručak, večera. Da, ja mi smo u Staru, ja sam bio je vrbaveški narezak, ja sam njihov maneken, oni bi da su neka firma sad meni poslali, već šta da, ono, 95. bi neki orden, nešto bi ja trebao dobiti. Znaš, ono, ljudi su ti od Kalašnjikova, ona što, ima ona cijev što se čisti, ona šipka. Da? Onda nareže narezak i to ražnjići, kao, znaš, Sateku. Pa sam ga pohovao sam ga. Pa sam ga, imali smo kao, krompira smo imali i to. I onda, znaš, kao imaš pohovani taj. Onda ga radiš kao na gulaš, malo na saft. Da. Pa je bio haše i ragu i taj. To ste tri konzerve, ragu, pa ono malo kao napriješ na saft. Salata je bila luk sa biberom i uljem, znaš, to je salata. I, pomfri, i uvijek pomfrit je uvijek prilog. Luk je uvijek salata, a ovo ga radiš, malo ga pohuješ, malo ga kao glumiš nicu, malo ide ovo, svašta mu radiš, ono, luduješ, to... pa malo ražnjić, pa malo šta ćemo sad, nema na koje načine da ovaj... Nema opasnijeg čovjeka od onog koji je prihvatio sobstvenu nužnost. I koji voli konzerve, ne vjeruju čovjeku, ne vjeruju ženi bez filtera. Ono. To da, nemaš, ne možeš protiv takvog čovjeka, znaš, i onda to pretvoriš posle u svoju stilsku odrednicu. I onda taj trenutak kad kažemo to što smo počeli pričati malo pre, i onda kad prepoznaš ljude koji prepoznaju istu stvar, znaš, gde onda ti počneš, kažem, dolaze fanovi, ovi publika, ova, menjaju se, znaš, vi se razvijete, menjaju se, ali onda počneš da prepoznaješ ljude koji su uvek tu. Jeste, ali ti si rođen u velikom gradu, pa ti lakše to bilo. To je istina, Moraš se preseliti, nažalost. Ja nisam nikad bio muzičar, da, ali moraš se preseliti. Ma nisam ni ja. Kakav sam ja muzičar, daj volim. Znači ono, znaš, nema do velikog grada, jer ti da bi se... Kad se preselio u Zagreb? 97. Okej. I onda ovaj ti, znaš, ne mogu ovi krkani doći do izražaja, oni se utope u masi, ne možeš. To ti isto kao dosadan čovjek. Ja imam dosadnih prijatelja, kojima neću to nikad reći, ali jako su mi dosadni, ali ih volim. I onda jedan na jedan, užas. Izbjegavam s njim ono solo otići na piće, ali u grupi građana, i to onda lijepo se i amortizira. Taman ono, ovi drugi preuzmu to njegovo smaranje i onda smo mi svi super. Jeste. Volite se, dobri ste, poštovanje, sve, ali ne moraš da... Nadam se da se nisu prepoznali sve. Ako jesu... A šta, mislim, šta ima, možda, ja sam nekom dosadan, ja sam glup, inače, i sam sebi, a kamoli drugima. Tako da to treba prihvatiti. Treba biti realan. I onda brkovi nekako počinju da se definišu u jedan fenomen koji ima ozbiljnu publiku. A sad šta to znači? To ti je sve relativno. Sve relativno, ali hoću da kažem, šta, da... David Grohl svira na Wembleyu, šta, kakvu publiku ozbiljnu, ili to ozbiljna, znaš, neko svira u srednjoj školi, ja sam mogao se zaustaviti na Božidarcu, jebeno Božidarac, čovječe, pun, krcat, svi plešu i dosta, kao, idem ja kući. Pa nema veze, ali opet, point je u tome da je to jedan relevantan, nezaobilazan faktor kada se računa o sceni, znaš, ako bismo ono, ko Pera Janetović, što update-uje svaki nekoliko godina, rock and roll enciklopediju, znaš, to. I onda sad imaš bendove koji prosto ulaze u antologiju onoga što je tu bilo i nezaobilazno je. Neki su... Pa ne upadamo mi u to, ja mislim, pošto mi smo, ipak se likovi poput Ambrožića i ovoga, Jagnjatovića sam skoro rekao. Jagnjatović. Kao volim Jagnjatović. Znaš, ipak smo mi preobskurni za njih i treši, previše mi igramo po za tom njih, seljačkom. Za njih, da, za da, njih, da, za njih, naša. Da, da. Ali... jer oni brane rock i ja to razumijem i sve u redu, legitimno. Mi se ne želimo svidjeti nikom. Ali rock and roll ne postoji više način na koji je postojao. Pa znaš, dobro, znam, ali kažem opet, ja ne zamjerim tim ljudima. Mi smo dobili najveću, recimo, pandan tim ljudima u Hrvatskoj, Aleksandar Dragaš, kojeg ja cijenim, ono, kao... po nekim stvarima, ja sam za neke bendove saznao od njega, znaš, i meni je super da neko u mainstream mediji, kao Jutarnji list, stavi ono bend, neki ono garaž iz Švedske za koje ja nisam čuo i ja čujem tako od njega iz tog članka i ja to poslušam i meni je to jebeno. Dok recimo on za moj bend stavi jedinicu, to nikad niko nije dobio u Hrvatskoj, jedan ono album Pizda materne dobio jedinicu. I čak je to i pomoglo, jer smo mi šerali to i super, ljudi su ono počeli, naš komentari, jebeno, super, jedinica, to. Znači, daj mi jedan ili daj mi pet. Samo
nemoj trojku, ono. Da, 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 i sve može. Znači, nema problema. Meni je jasno, znaš, jasno mi je toliko, znam, zato što pratim muziku, tu mogu sudjelovati. Da, igra, toga, utakmicu... Znaš gde toga ima? Toga ima i na filmu, jako puno. Ima, naravno, ima u svakom. Znači, ima, ja sam to s nekim prijateljima... Ima i nepotizma i guranja ne, i to. Ja sam s prijateljima imao jednu vreme fazu, ono kao, ajde da gledamo najlošije ocenjene filmove na IMDb. I, ali za film ti treba puno više novaca. Znaš, da sam provalio da je razlika. Razlika je u tome, da li praviš trash svesno znajući da je to što radiš trash? Dobro, ja ne pravim nikakav. Ja govorim u tom. Samo s srcem, ko u seksu, idem dakle, svim svojim. U tom, ali u tom nekom pogledu... Dobro, ovdje moram i ovo truplo ružno koristiti, a ovdje ne, ali dobro. Ne, u tom nekom fenomenološkom smislu govorim. Znači, ne govorim u smislu sad da su sad brkovi trešu, delim pa, jesu. Nekom znaš. Jesu, šta me briga. Pazi, u filmu se ti puno više moraš uvlačiti u guzicu i puno više, ne, da bi, jer ti ne, treba para. Ne, ali sad ima... Ko će tebi dati pare za film? Ali sad imaš te, ne veruj mi, kad odeš na najlošije ocenjene filmove, ti... Tu, ima tu filmova gde para nema, brat. Znaš, gde vidiš da je to onaj DIY, da, nisu DIY, zato loše ocjenjeni teški. Što je malo para nego što su loši filmovi. Tako je, ali imaš ljudi koji su namjerno išli na to loše. Znači, znaš ono, aha, kada svesno dobro, to je kao cilja, žanr taj, dobro. Svesno cilja tu jedinicu. Pa to ko ja što gledam ove televizije. Tako je, svesno cilja, svesno, ne, ali dobro. S tim da na tim televizijama čini mi se da postoji jedna... nenamerno završavanje u tome. Znaš, da imaš... Ma imaš ti mazohizam i u muzici, pa ljudi ono, znaš, slušaju ono, šta ti ja znam, ono, Đorđa Davida, razumiješ, ali ne da, što vole, nego iz mazohizma. Da. Ili, ne znam, ono... Da, mazohizam. Ima bendova koje ljudi slušaju, znaš, kao iz trešo, ja isto prvi sam taj koji svašta slušam, ono, ne sviđa mi se, ali slušam, hoću da se ubijem do kraja, hoću da poginem u tom, ja se ubijem. Šta? Šta slušaš tako sada? Svašta navedi mi. Je. Daj da čujem, brate, treba, zanima me šta. Svašta, daj mi naziv. Ne možemo da pustimo, jer će da nas ugasi YouTube, ali daj da pa jevi ga sad, šta znam, ono, nađem. Razmišljao sam da li bismo mogli da pustimo malo brkova, ali to je, znaš, ti bi... Ima ono, kad doćeš da se kazniš sam sebi, bio si loš, pa ajde, pustit ću ti ovu stvar, znaš. Šta, s čime se kažnjavaš? Pa imaš ovaj Garavi Ćor Sokak, kako se zove. Garavi pa, Sokak, da. Ćor Sokak, ja to zovem. Imaš ovaj, imaš onu stvar, sad sam upoznao, ali ta je čak i dobra stvar, ali meni nešto budi neke ovaj, fenomenalno nešto isto ima. Šta je to? Onda imaš... Šta je to? To je hit, pazi, ali meni neko... Kako što je rekao? Da, on imaš ove rock stvari, recimo. Ne znam šta je to. Onaj rock sa opštim mestima, to mi je najgore, ono kad krene. Da. Gitara ko malo nešto je kao malo smo zajebani, malo. Na šta je meni tu? I onda neki tekst koji vezi sve za on nemaš. Meni su tu ove šlageri / balade. Ma ne, to je davno. Opšte mesto, ne, koliko toga ima, ono, gde svi, ono, uglavnom su ovo, uglavnom koje, su, naprimer, uglavnom su, uglavnom su ortaci koji svi zvuče isto. Pa re, sad ne smiješ reći su ti ortaci. A mene nagovaraš da kaže. Kaki ste i novinari? Ne, nisu mi ortaci, pa, ali... Pa dobro, je, ali sve poznajem, si rekao. Ali poznajem, sad, da. Doćeš ti meni u ovoj misli. Kada napravim s penzionerima, kad ti budeš penzioner, ja ću napraviti tvoju emisiju. Može. Kako je bilo nekad voditi podcast. Tako a šta je, misliš o ovima? Krv ću ti popit. Jeste. Joj, jedva čekam. Jo. Ali te balade što pevaju ti ortaci... Žele se sad najbolje svi. Ona, o, kako će ti? Te balade što pevaju ti ortaci, što sve zvuče kao jedna pesma, brate. Znači, nema tako razlike je, pa među njima. To sam ja kod Kešća bio, kad su bili oni migovi ono, na neka emisija 99. Pa svi, imaš jednu pjesmu, ono A, F, C, G. I onda imaš kao, ovi zidovi duše imaju. I na to ti se slaže, ono, i ovaj, svi Dreams od Eurythmicsa, ista pjesma u stvari. Da. Svi Dreams are made of this, ovi zidovi, samo malo uspori. Da. Duše imaju. Na, disangri, everybody. Onda imaš kao, neko će ti noćas napraviti sina. To je ista sve pjesma. Sve ista. Možeš je svirati ono danima. To vidiš da si muzičar, brat. Ja? Da, to vidiš da si muzičar. Aj, ja, šta ti je, čoče? Znaš, i kad... Ne, ja glumim, znaš, ja sam stvari glumac. Da. Glumim pjevač. I sad, u kom trenutku ti se dešava, znači, koja ti je bila najniža tačka, kad govorimo o tim? Ta tačka kada, ono, si dao otkaz... I pa nije, krenuo... ne, to mi je životni događaj, jako dobar, sretan sam što sam prelomio, ali ne bi sam. Ali u trenutku kada ti se dešavao, je li ti to bio kao on najteži trenutak u tom pogledu, kao profesionalne karijere? Pa nije. Tu sam imao... Covid je možda bio gori. Covid je bio odvratan, ali ja nisam htio da ja čmrljim, ljudi umiru, znaš, šta ću ja sad, ja tu, da budem, da se uopšte javljam. Znaš, neki su se javljali kao,
nešto, pa imovi govore kopajte krompire, pa nešto tu se oni pegla i meni se ne da sudjelovati. Nauči programiranje, ja ne želim, to je bilo. Da, meni rekao, pa šta kaže, ima veze, promijeni, kaže, profesiju, kako da promijenim, još šta ti je jarani naš. Onda sam ja pričao s nekim ko mi je rekao, ima, kaže, nisam više mogao biti kući, u smislu, super mi je kući, ali nekako se osjećam ono, jadno. Daj da, ko u ratu, znaš, u ratu ono sjediš u podrumu. Neću što sjedim u podrumu, jebote, hoću da kršim policijski sat, boli me kurac, izaću, napiću se, buca mi kurac, ubijte me. Ne mogu više sjediti ovdje i čekati da, no, da mene ubiju. Tako i ovo. Ja kažem, idem prodavati mandarine, Dragana, ne, kao ti, nema šanse, znaš. Ja ću kao ti, ne moraš ništa. Ma ne moram ništa, čovječe, poludit ću, znaš, kao moram, idem prodavati mandarine, što nema veze. Vidjet ću, pa nekako vide ljudi, što ima više, vide ljudi, imam pravo prodavam mandarine, ja i sad hoću da prodajem, a nije sad više ni stvar. Što baš mandarine je? Pa to mi je rekao čovjek, da ima opcija da se može, da će mi srediti posao, da prodajem i što ima veze, prodavat ću, evo te, stojim tamo malo s ljudima, nešto mi se desi, dođem kući kao s posla, znaš, ovo je kao sjedim, da. Izgori čovjek, jebote, onda samo mislim o virusima, stalno ovi pumpaju, znaš, ne mogu se osloboditi, onda sam prestao da idem na te portale, borba. Najgore, da, najgore što ti zapravo, pošto voliš da gledaš trash televiziju, onda pratiš sve, to, da, njih, a tu je najgora, ono, pumpanje, najgore propagande da, bilo. Da, ono, da, najgori. Ali ajde, nekako sam se onda sad ne, sad ne znam kako je u Hrvatskoj bilo, ali ovdje je bio hardcore, pa, brate, da, ovdje je bio hardcore. Pa je, pratio sam ja i koliko sam mogao sve što mogu to. Mislim, naš, ono, nažalost sam pratio, jer po moje duševno zdravlje nije bilo dobro. Ne, ali onda sam počeli smo ono hodat po šumama, naš, ko lugar sam se osjećao, nisam znao da ima toliko šuma u kvartu, evo to, naš, ko vidi ove šume, vidi ovo, u šumi gužva, znaš, u Zagrebu ti ono, subotom špica, znaš, dođu trebice, ono, štikle, dobro obučene, sve da pokažu šta su kupile, ono, negde vani. I gužva je ono na Cvjetnom trgu, ovako ljudi si, ono, znaš, a sad odjednom tamo nikoga, a u šumi, ono, ideš na Sljemenu, ne možeš proći. Idu ono trebe, ono, sređen, idu šuma, znaš, tamo, Jelenovac, ovo, ono. Pokazuju kao, outfit za šumu. Da, šta je ovo, a tu je, to je sad kao strada, kako je to sve, ono, suludo bilo. Sve tako da, ono, koliko je sve relativno. Da, onda sam mislio, dobro, onda sam se vratio, ono, znaš, kao na početak da instaliram neki program, pa sam počeo tamo snimati pjesme, pa ono, smo se javljali ljudima i bez veze, više nazovem te, ono, čisto, naš, ne znam više šta će. Nekak je, ono, sudjeluješ kao negde nešto online s njim gluposti. Ma znaš i sam šta ti ja imam pričat, da. Tu si ti negde se pojavio s ovim, znaš. A šta si ti prije radio, baš ono zadnje prije ovoga? Zadnje prije ovoga sam bio jedan od urednika. Bio sam zapravo glavni odgovorni urednik na jednoj od vertikala online. Mislim da taj portal više ni ne postoji. Zvao se Noise. Pa znam, Noise. Da, tu sam bio sam vrlo kratko tu bio. Bio sam tu... Da, ali ono Noise, tako da. Bio sam tu malo manje od 5 mjeseci. Da. I vidiš isto benefiti ovog vremena, da osoba poput tebe može ovo, koliko je ovo sad dobro, da ti nemaš sad nekog majmuna iznad sebe, da ti nema, sere, nema, šta si doveo ovog zbrko idiota, sere, tam pije rakiju, sad ću ti smanjiti. Nema. Majci smanjiti, radit ćemo šta hoćemo. Tako je. baš to. Ali to je isto bio jedan, kao da kažem, iznuđeni potez u to svoje vremeno, zato što pre toga rizik, u Vice u kojem sam radio, pre toga je Vice. E, Vice je, tako je, ali znam da nešto između bilo. Vice je dobar bio. Bio, ali je puko. Da. Ali puko, da. I onda sad, znaš, to je isto još jedna faza. Kad krene nešto na loše, znaš, krene na nizbrdo, sad u kom trenutku ti staneš i posmatraš taj pad i u fazonu si, ok, ovo je pad, sad ćemo se iščupamo, ili ovo je brod koji tone, da ti pomogne, ili ovo je brod koji tone, spašavaj se. Znaš, sada, u kom trenutku ti kažeš sebi... Ne valja to, spašavaj se, to teško, to moraš baš imati sreće ako se spašavaš. Bolje je ovo kao prije. Malo se da, ali samo pravo pitanje, u kom trenutku se to dešava? Znači, u kom ima trenutku... taj, tačno se zna. Znaš kako ti, neki dan sam čuo. Ja sam prepoznao neki trenutak i bio u zonu, ok, moram da palim sada odavde. A imaš ono kao ono u smislu, ništa čovjeka ne može tako fokusirati kao kratki deadline. Znaš. Da. Svi nešto glume, sve ćemo lako. Kad ti kažeš sutra u podne odjednom, situacija se mijenja, se muzika u filmu, naš. Da, jeste. Neko ti kaže tamo, neku došapne ti da, gle, možda ona. Da. Bosanci, znaš da svi nose nekad, ne svi, ali neki čak i je, pa ti kaže, još, imaš još 12 dana s tim noizom da se zajebavaš, ili idemo na Novi Zeland, ili ćeš nešto napraviti, ti kaže, dobro, ubit će me ovi, znaš kako su. Tako jeste, baš imaš šamar konama, ono, poljubac. Ali u obraz isto, da. A da viš kako se ljube francuski. Koljenom u jaja. To, muko moja, preći na drugoga. Da. Tako da, to su bile neke stvari, ali zapravo... Ti si pod protektoratom, u stvari. Da, ali ono što je meni bilo zanimljivo jeste da sam ja tamo negde od 2014.
Već bi o tome razmišljao, ili? U ovome. Ovome, vidi se. Jer znaš što je bila fora? Fora je bila što u jednom trenutku se pojavilo nešto što su... Nije postojala reč podcast, nego su bili neki tako bizarni formati koji su bili... Koja reč je bila? Pa ne, stvari su je late night radio. Ne, ne, ali ja, koji, ja ću hrvatsku neku riječ. Pa ne, ja sam to pratio te neke američke da, ono, Letterman, šta kao. Ne, neki obskurni likovi. Bio neki slikar kog sam gotivio, koji je neki ono obskurni matori lik. Da, sjeća se kad se to pojavilo. Koji je hteo da radi kao neki, on je hteo da radi late night radio, ali nemaš više ono FM i to niko više ne sluša. I onda je on počeo lik da snima samog sebe, kako priča. A gde priča. Je onaj, kako se zvao onaj što je onaj? Koji? Pa onaj The Leak iz Amerike, onaj što je kao... Glavni podcaster, na njegu mislim. Da, da. Joe Rogan, na njega mislim. Rogan. Šta je s njim sada, recimo? On je dalje najveći. Ma daj. Oni, brate, on je trenutno, možda grešim, a evo može Mare da proba da progugla nekako tu informaciju. A šta misliš, kakav ti je on? Ono? On je, sad ću ti kažem, on je trenutno najveći mediji na svetu. Dobro, jesi ti fasciniran likom i djelom? Ja sam apsolutno fasciniran njegovim likom i djelom. Pa što ja ne znam, nisam toliko pratio, znači, ali to. Fasciniran sam, ne to toliko, stand-up ne, ne, ne nisam toliko, baš ne, to, ne sadržajem toliko. Znači, on ima... Nego tim, ono, revolucijom i postignućom. Onime što je on za jedan format uradio. Znači, njegov sadržaj je vrlo problematičan. Da li ga on izmislio baš pionir? Ono nije. Njemu je samo komercijalno krenulo najbolje. Tako je, on je prvi koji je napravio od toga ovo što je to danas. Znači, svi ljudi koji prave ovaj format danas, na ovaj način, ono mogu njemu da zahvale. Ali ovaj... Ko nekad u socijalizmu, oni što su govorili, ja sam u firmu digao na noge, nisam vladinu, ali ja sam to. Tu, da. Da, tako da, u tom pogledu, on jeste apsolutno, to je to, on je tu neizbrisiv, ne možeš da ga prebiješ, ne možeš da ga zaobiđeš. Nekako nisam dugo čuo za njega, pa sam mislio možda... Znaš, kao to što je on ono postao, ne znam, od antivaksera preko teorija zavere... E, nešto je bilo slabo, ja to jako slabo pratim. On je, znaš, on je ono, lik je... Ne svira ništa, pa mi nije zanimljivo. Da, kažem, lik je ono, ne znam, kako bih to rekao, kontroverzan, na primjer, u najboljih. Da li je on povezan tipa sa Ultimate Fightom nekim? Jeste, to radi dobro, da. E, ali ovaj... Ja to ništa ne. Ali što hoću kažem, onda ja recimo s vremena vreme volim njega da poslušam, na primjer, ima on zanimljive goste, kad mu dođu neki ono, dobri muzičari, sad smo bili, ne znam, Black Keys. Pa dođu svi, pa da. Pa okay. Mi je strava, pustim, poslušam, znaš. To je sad kao emisija, da. Ali ono... kad mu dođu neki ljudi koji pričaju o vakcinama, to samo pre... Ono... Meni se sviđa moment gde su oni nadrasli televiziju ovu dosadnu koja je mislila mi smo nedodirljivi bogovi. Znaš kao, onda te oni ono kao tretiraju kao jadnika. E, majstore, pa ovo je gledanije od tebe. Neki lik na kauču iz dva mikrofona te nadjebo, šta ćemo sad? Bravo, baš mi je drago, jer su se toliko ono bahato ponašali. Znaš kao, mi smo... Naš kao, wow. E, on je tu, to, neki lik na kauču je nadjebo najveće televizije, tako on je definicija toga. Tako je, u Americi su bili oni ti late show. On ima, brate, on ima, ja mislim, po epizodi više od 100 miliona downloada. Da, pa u Hrvatskoj imaš kao ono... Prati, po epizodi. Mainstream televiziju imaš, ne znam, podcast inkubator je najviše odskočio. Koji je ono, znaš, u jednom momentu... Dobro, to je sad frekvencija veća, znaš. Ova ima emisiju, ne znam, nedeljom. A ovi imaju svaki dan, pa ono, možda znaš sad već šta je sad tu. Pa jer, foraj, kad okačeš ovo online, to stoji svaki dan. Da, ali sad emisija su i oni počeli, ide, pa ali se su televizijske emisije počele isto kačiti online. Ali je fora u tome što... Ali kasno. Kasno. Znaš, mora premijerno da bude online. A šta novine ove, kao papirnate, šta, kog briga? Sad imaju svi video sekciju i ovo sve. A ja, znaš što sam, odnosno moj prijatelj je meni predviđao, ali nije se desilo. Da će novine biti onako kao od nekog aluminija. Isto stajati, jer ima ljudi koji vole imati u ruci, znaš, kao novine, penzioneri malo čitaju. Koji će nekog jednokratnog aluminija, koji će jedan dan biti kao dnevne novine u kafiću, ali su onako neke folije aluminijske. Onda ti kao pričaš, izgužvaš i baciš smeće, ono kao sve kao recikl. Da, ali one neke kao, malo su kao i digitalne, možda možeš ovako malo i... Da, malo nešto, neke minimalne električne. Da, ono malo, možeš ovako samo malo one glave. A znaš, jesi primijetio kad je neko, kad doćiš nekog ono, oblatiti u medijima, onda se stavljaju krupnjaci, ono, zoomovi na glavu samo. Tako je. Znaš, ako smo cool, ako hoćeš lijepo, ti i ja se slikamo iz daljine, ono, negdje smo ispred nekog prelijepog murala, ono, stojimo. Grlimo se Galebi, Šemso, top likovi. Ali tvoja velika, i moja pogotovo glava, ono, silovo kozu, gotovo, znači, gori lik na svijetu, ali samo ga ukrupni, ono, vidi ovog džubreta. Tako da, i ono što mi se čini sad pogledam, ali da li je tipa Joe Rogan najgledani mediji na svijetu? Znaš kao to? Evo, ima Mare mikrofon isto. Pa nisam uspio taj podatak, ali ima
Oko 190 miliona ovaj downloadova mesečno u stvari ima. Miliona, 190 miliona, Burazeru. Tipa najgledaniji je, sad, pošto vidimo ta analitika podcasterska, on je najgledaniji, najslušaniji, to jest, na podcastu, tipa u 74 zemlje sveta. Znaš, da, ja su, ne znam, da li ti recimo... To su, da, to su, on je napravio još jedan drugi revolucionarnu stvar. On je pre nekoliko godina potpisao ugovor sa Spotify-om, kao ekskluzivni ugovor sa Spotify-om na 100 miliona. Znaš šta mene zanima, ovo kad ugovor. Si rekao prioriteti, znači ja sad toliko sam se zaokupio s brkovima i svojom familijom, kako da ja sad, meni je dugo nekako, glupo zvuči, imam puno stvari slobodnog vremena, ali opet mi je za 3 sata gledat nešto malo ono kao, kad jebote naš? Znaš kako, a ovdje ti drugačije, zato što... Uvijek imam nešto drugo što mi je preče. Ne moraš da gledaš, to je prva stvar. Dobro, slušaš, da, kao ekipa trči, da, jogira, da, okej. Okay, znači, pa. Znači, to ide u backgroundu, ne moraš ti sve vrijeme... Razlika je u tome što ti kad gledaš film, ti pustiš film, ti moraš da imaš... Kao radi emisija koja ima i video neki... Svake nešto, sekunde moraš da ti ekran, odnosno pogled na ekranu. Ako ti 2 sekunde nije pogled na ekranu kad gledajući neki dobar film, ti si nešto propustio. Jeste, ako si muškarac, ono, žene ti mogu, ona plete džemper, odgovara na mailove, lakira nokte i gleda film i zna ko je ubica, ti odeš pišati i ne znaš. Tako je, da, to je. To je zbog evolucije, da, drugačije. Da, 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 mi smo samo kao donosili hranu, a oni su cijelu pećinu sve bobice razdvajale, da. Djeca, ovo sve, sve, multitasking, ono, žene ja su... Ja mislim da je multitasking mit, iskreno. Da. Ne, žene su... Ne, samo su sposobnije, ali to pa nema da. Veze sa multitasking. Mislim, multitasking mit, da, da. Mislim samo da su mi nesposobni, a da je multitasking... Ne, nego, tipa, mi smo onaj čupavi bradonja, pošalje ga iz pećine, ajde, ali, donesi mi zeca, on donese i to je, on je završio. Činjenica je da se vratim na, ono, na taj punk moment. Znači, to ono, ortak, naduvani na kauču, ima veću gledanost od CNN-a, od BBC-a, od svih pa, naša. Ortak naduvan na kauču i ima vremena da 3 sata gleda ili umjesto Warcrafta nekad sad on gleda to. Ali ja nemam, i meni ono kao, ali mora publika, me jako biti zanimljivo. A ne može ni 3 sata biti zanimljivo. Ali to mora, publika, onda, to ali mora publika se pojavila tu. Znaš, to je fora. Ono, publika napravio se taj, kako bih rekao, nekako... Definitivno se pojavila to. Znači, ceo svet je organizovan oko tog ono, znaš, modela koji se fokusira na zaradu. Znaš, i onda pa, posao da. Je užasno važan. I ta odgovornost prema poslu, ta konkurentnost, znači kompeticija. Znači, ma taj, dobro, taj, to je Amerika, čovječe. To, ali mi samo Amerika, i svuda je to. Pa pogledaj ovdje, i naši, kod nas pričamo ništa bolje. Pričamo sad o tom liku, pa zato ti kažem da... Ne, ali kažemo, on je postavio, recimo, podcasti su počeli, recimo, ranih 2000-ih. 99. 2000. 2001. su počeli, ali samo ih nismo izbavili. Da li je to stvar zapadnog svijeta? Da li su podcasti jednako masovni, uspješni, popularni, ne znam, u Aziji? Ne znam za Aziju, jebi ga, kako da znam? Naš. Pa pitam tebe, ne znam koga drugog. Ne znam za Aziju, prosto ne znam Africi, jezik. Naš, u Africi, okej, vjerovatno nije, a ne u znam Australiji, jezik. Da li, znaš kao, nemam pojma, da li ali, je to stvar za, ono zapadnog, baš anglosaksonskog svijeta? Ne bih znao, ne, moj konačan odgovor je ne znam. Pa dobro, ja sam dočekao nešto da ono, stvarno da ne znaš svako. Da, moj konačan odgovor je ne znam. Da, pa dobro. Mislim, izvini što te ja ovako ne, sad ispitujem. Ne, treba biti ne, zanimljivo mi je da razgovaram s ovima. Nemam često priliku da razgovaram s ljudima o ovim stvarima, jer uglavnom kad bih ja započeo tu temu, ljudi bili u fazonu, ja, evo, goj, pa te smara. Kao, nisam podcaster, ali mogu pogledati. E, mogu li sad stvarno moram? Može, ajde, piči. Ali biću brzo. Nema veze. Dakle, upravo sam dobio, vratili smo se sa pišanja, zvanično, upravo sam dobio najbolji kompliment na svetu, to je da najzad mi je neko rekao da nisam novinar. Pa za mene nisi, za mene tebe gledam ono, znaš, kao, šta znam, ja sam bio u jednoj emisiji jučer, lijepoj popodnevnoj na RTS-u, imao sam ovaj košulju, daš, kao na roditeljski sastanak, kao na svadbu da idem. Ja imam tu odjeću, pošto sam u toj staklenoj zgradi, mora ono isto djelo, onda mi to davila ta kravata, onda imam sad taj kit, ono, najbolje obučen. A to ti je ostao od tada? Ne, to sam sve pobacio, sad imam kao traperice, ne mogu bolje od toga, neke cipele malo, one malo na lapo seljačke, jednu košulju. A, i jednu... Što znači lapo seljačke? Pa ono malo, malo mi je neugodno, ali ne toliko, mogu, kao okay. 80%. Kao, to su one, kako se zovu? Kazat ću ti. Mokasine? Ma malo one neke, da, tu sam se pronaći, moraš se i tu pronaći, moraš otići negde nekad, ne znam, na svadbu, šta zovu me. Jesi. Znači, neću biti sad ja snob, ono, ne idem ja među ljude. Meni je žena kupila za 40. rođendan. Sve će ona tebi polako početi. Na kraju nećeš ti više ništa kupovati. Nećeš ni imati svoj novac. Da. Ko moj stari, ono ništa nema. Uglavnom, šta sam sad htio reći, evo te, da, i onda sam došao, znaš, taj neka, ono, gore, ono, mamin sin, to je to, šutim, ne smijem, znaš, ništa, dobar sam bio. Tako da, to mi je ono kao novinarske emisije i to. Kad sam išao kod tebe, to je ono, galeb, evo te, znaš, kao, Dom omladine, ovo, druga je to priča, znaš, to mi je. E, ali je isto tako fora što
publika se promenila. I publika više ne želi tu vrstu formalnog odnosa koji nije stvaran. Ne svaka publika, to tvoja koju ti voliš i koja tebi paše. Ne možeš ti sebe, ti ne možeš, to je to ovo sa Denzigom. Ne možeš gledati po sebi. Ja bih doveo Denziga u tvornicu i popušio bi ono masu para bez veze. Da. I što im se isplati nije, da odem ono pogleda tog istog Denziga u Minhen. E, ali to, mislim, ali, lupam sad Denziga, se karikira. Do, Denzig, znaš, znači, Denzig tebi se više isplati platiti kartu za svog izvođača, na primjer, kojeg ti, ili to kad ti kažeš publika. Da. Ja vidim kad ti kažeš publika, ti nisi obuhvatio ove neke ljude koji ovaj, za koje ja ne znam, kad vidim njihove komentare na internetu, ja ne znam kako se taj čovjek ulogirao, jebote. Da. Kako uopšte zna ono, upaliti kompjuter, tipo, ja znam ljude koji su gasli kompjuter dole. Da. Znači ne ono dole na Windowsima, znaš, ono start, shut down, nego dole ga on ugasi. Da. Ja znam ljude koji su ono, govorili ne odlogiro, nego odlongiro. Odlongiro, da. Ja znam ljude koji su mislili da miš leti, da to po zraku se ovako vrti. Znaš, ne, svašta ja... Moj drugar ima izraz, drugi kaže traži daljinski da isključi TV, da isključi kompjuter, da. Kaže daljinski da isključi kompjuter. Ti, žao mi tih starih ljudi, imaš ove stare ljudi koji su radi jedan posebno firmi, znaš, babe u nekakvim firmama, a i ti, znaš, ona je ostala, još čeka se da je u penziju i ona ti je spremala sve na desktop. Šta god joj pošalju, da, ona je stavljala one ikone, znaš, slagala sve. I na kraju nazvala ono IT službu, rekla dođite, zamijenite mi ekran, jesi škopčala je onaj, samo monitor da promijeni. Da, jer nema više mjesta, kaže, gospođu, kako nemate mjesta na kompjuteru, pa pun hard disk, ono prazan vam je. Da. Kao, ja vidim da vam je prazan. Ne, kaže ona, ja sine, nemam više mjesta, ja nemam više gdje spremat, jer je sve ona je popunila, naš, cijeli ekran. Da, samo misle, samo novi ekran se stavi i idemo dalje. Da, plug in, plug and play. Da. Znači, to kad kažeš publika, i ona je dio te publike, a ti kažeš da je publika promijenila. Neka da, neka ne. Ali dešava se ta nužnost života. Ljudi žive, stare, umiru, znaš. Dobro, da, ono, prolaznosti života pričamo sad. Tako, prolaznosti. Pa mi sve vrijeme pričamo o prolaznosti života. Gle, imaš nas koji sjedimo na dve stolice. Imaš nas koji ono slušaju obskurni, ono, nemam pojma, gitarski ono rock and roll iz Japana ili slušam brazilske punk bendove, a istovremeno gledam ono DNK, razumiješ? Ja sjedim na dve stolice, da, opasno. Koja sam sad ja publika? Ja sam trenutno fasciniran bendom, japanskim bendom koji se zove Cassiopeia. Čekaj, šta je ono Cassiopeia? Kao pojam. Znači, Cassiopeia je ono japanski... To sam čuo, taj izraz. Band, recimo Super Mario muzika je nastala inspirisana bendom Cassiopeia. Znači, takva, da, šta znači funk Cassiopeia? Matematika. Šta beše znači Cassiopeia? Bro? Znam to. Ne, ima to. Zaboravio sam. Sazvežđe neko, možda, nemam pojma. Da, sazvežđe, nešto tako je. Bacara, ne mogu se jedin, brate, popio sam previše. Meni kao hipohondro zvuči kao bolest neka, naš Cassiopeia. Ne, Cassiopeia kao ne znam da nije. Je, sazvežđe, brate. Ima, sigurno sam čuo. Negde. Znaš, kakav band, brad. Jo, šta bih dao? Šta je voliš, to je kao baš ono neki, ono... Funk sviraju kao neki. Ja ne mrzim funk, ali oni su ti izmislili te neke, ono, 80-te u Japanu. Znači, to je japanski band koji... Ti onda voliš i Monks, onako voliš funk. Da, slušaj, ne, znači... Morao bi da čuješ Cassiopeia da bi shvatio, znaš. Ma znam, jer... Mislim, Japanci jebote. Pa ne, nije to definitivno. Ako ima imalo onda, funka, onda recimo sa Vrhom, Vrh i ja smo svoje vremeno, Vrh Vojkove ekipa. Aha, Vrh ovaj, da kako se on zove, Vedran isto. Da, Zenza. Je on Vedran? Jeste, Vedran. Da, znam njega. Znači, on i ja smo razmenjivali metal svoje vremeno, ono... U Splitu su svi metalci. Jeste, da, metal. To isto ovo što ste pričao, kako ja idem na posao i se vraću tako u Splitu. Baby metal. Japanski fenomen baby metala. Znam baby metal, to znam, da. To, fenomen. A dobro, oni imaju, meni se to ne, znaš, ne toliko da baš sam tim fasciniran. Znaš, oni su, imaju i one, kako se zove, kad imaju ovaj, bože, nije algoritam, nego hologram. Hologram imaju, znaš, ono djevojka, cijela karijera, sve je ono. Da, ne, ali ja govorim muzički, ono, znači. Tebi je baby metal muzički dobar. Ne dobar, fascinantan. Ma daj. Fascinantan ma mi je. Ne, to je meni za dve pjesme poslušati i dobit će. Pa do, ali fascinantan mi je fenomenološki, znaš, kao fenomen mi ono postoji. Dobro, ali kao muzika slušaš li, možeš li poslušati cijeli album, baš ti dobro ljuda. Ne. A to te pitam, jebeš sad te fenomenološki. Ne mogu ja ni Cassiopeia da poslušam ono više od dve pjesme. To je više, pa meni su ono braća Geljić, jebote. Da.
fenomenološki, ono, Korida u Čevljanovićima je meni, ono, ne šta, mogu slušati album, ali mi fenomenološki Korida mi je... Korida je, evo, pa jebote, to da. Sam snimao, brate, znaš, pa onda, bio sam, onda bio, znaš. Bio sam na Manjači, a, ovaj, da, na Grmeču. U gornjem i donjem, u gornjem zmijanju sam na Manjači bio na Koridi, šta, to sam snimao. A šta kažeš za taj fe, znaš, kao... No, to je, kad Dodik, dođe između da. Praseca i jagnjeta iz pašacara. Pa najmanje je tu Dodik bitan, ovi drugi likovi, neki anonimni koji izađu. Uf, uf tu, da, tu svega, stvarno svega ima. Imaš, imaš ono, punkerske teme imaju, imaju ti ovaj, pošle pjesmu od braće Geljića, Alkohol i droga, pa onda ćemo se čuti posle telefonom. Samo da vidimo, da fenomenološki, da. Ajde, na primjer, ili Bracine bećare, bilo koju stvar, ili Anto Bubalo, počeo je pjesmu sačekaj, Sida. Sačekaj polako, sačekaj čoveče, jebote, samo da... Alkohol. Znači, Bracini, braća Geljić, Alkohol i droga, i Anto Bubalo, Sida, počeo je pjesmu. Braća Geljić, ili tako? Geljić. Ma nećeš fulati, ako fulaš jedno slovo, Anto Bubalo, evo, ajde, Anto Bubalo, Sida. Okay. O Sidi, znači, ono, seo Sidi, što si ikad pomislio, on će ti reći u toj pjesmi. Koliko si pesama o Sorry, Sidi ono, čuo u životu? Pa koliko si čuo pjesama? Pa ovo je jedina, prvi put sam Ali čuo. Da li si čuo dosta informacije o Sidi, čak i nekih svojih, ono, malo si nekad, dobro, ti si mlađi, tebe to nije brinulo. Kobra, kako I nisi nije, gej, bilo, ono, da. Kroz 90. Kroz 90. godine... Ono, to je bio, da, to je bio, da. To je bio najveći strah. Čini mi se da... Mislim, ja, moj mislim, dobar prijatelj ima HIV pozitiv. Da li je najveća, najveći, poznajem ja dosta ljudi koji su HIV pozitivni. Znači, pa da li i te njegove tegobe, i sve je bubalo, da. I njemu, naš, mogu, da li je, da li je kao da njega slušam. Da li je najveći strah posle Černobilja, taj nuclear scare 80. godina, da li je prvi najveći strah bio SIDA posle toga? Da, ali da li moje bio pitanje neki veći bi ja drugčije postavio, da li je veći strah od života ili strah od smrti? To je dobro pitanje. I da li je to u stvari jedna te ista stvar? I to je dobro pitanje. Ja imam teoriju, ali bi uzela previše vremena. Ej, to sam ja rekao na početku. Nek si, jao. E, pa dobro. Pa zato ništa, ovo će biti jedna serija podcasta, gde ćemo mi razgovarati. Ja sam sve bliži ideji da zapravo koncept rođenja i smrti su u suštini samo artificijelni pojmovi kojima smo... Rođenje i smrt je jedna te ista stvar. Da, jedna te ista stvar. I da zapravo ti imaš jednu vrstu kontinuiteta, jedne neprekinute linije, koja je nešto što je nama nepoznato i onda se dešava život koji je diskontinuitet te linije. Znači samo se prekida je, da, i desi se život i onda kad život tako nestane, vraćaš se u taj kontinuitet. Da. Tako da je vreme pre rođenja i vreme nakon smrti isto vreme. Ono je vreme, vidi nego se da stvar. Nisi vjernik. Nisam vjernik. Da, zato, to je samo jedna isti deo kontinuiteta u kojem se dešava život. Pa to je ono... Jer postoji iracionalna deo čoveka. Znači, znaš, taj onaj kao breg ispod, koji, znaš, imaš vrh ledenog brega ispod onoj santa koja se ne da, vidi. Da, dakle, da. Ja bih tvoje razmišljanje nazvao kao razmišljanje inteligentnog ateista. Da, znači ta santa ispod bih nazvao bih iracionalnim, ono što vidimo ni mali deo. Ali nešto mora biti, da, ne može sve objasniti. Ali ta iracionalna sklonost ka iracionalnim stvarima. Nas je koštala. Ne, ali nešto nas košta, nego što je koštala. Ona zapravo evociranje onoga iz čega smo potekli, tog kontinuiteta. Naravno. I ti zapravo u trenutku kad se rodiš, ti si najbliže kontinuitetu iz kog si došao, ali istovremeno si najdalje od njega jer onda se krećeš ka njemu. I dok se krećeš nazad ka njemu, sve vreme ti nedostaje. Pa da ja imam te naučale, ja bi zvučao ozbiljnije. I onda se kroz iracionalno ponašanje se zapravo njime evociraš to iz čega si došao, znaš, iako ti nije svesno. Dobro, ali... A ovo sam ga sad baš onako fino banalizovao, ali nadam se da je negde jasno kako ja to vidim, da. I fasciniran sam time, pa, dobro, i svakog ja sam dana... Dobro, ja sam dosta ovaj, manje svakog dana inteligentan, da ne kažem gluplji od tebe, pa ću ovo pogledat, ne zbog sebe, ugasit ću svoj glas, pa ću ovaj tvoj dio samo da... Znaš da ja svakog dana mislim o tome, svakog dana. Da, to je užasno. Da, to je kao što tebi hipohondrija meni tako smrt. Pa ja razmišljam ja i o smrti dosta često i o svemu tome, o besmislu ono ljudskoj rasi, mene ljudska rasa ta stalno se razočaraju me non stop. Znači kako tako? A mene istovremeno razočaravaju i istovremeno me oduševljavaju. Ma dobro, da, to je lakši dio, to je ono super. A evo kao šta? Pa dobro, pa ne čekaću, neću da žurim. Jedno ono kaže, kuc, ovako pokazuju pokazuje na ruku, kažem, može, žena ti je prešla granicu. A ti idi, pa šta? Ja idem u 2:15. Aha, šta mi govoriš? Zbog nedeljnika. Ma kakav nedeljnik? A, imaš intervju, ajde. Da, ali mislim, ne mogu sad odem odavde. Ja
samo moram da kažem, izvinjam se. Polako, dobro, snaćemo se. Nećemo, brate, te zadržavamo, kuću moja. Nekad su Novosađani bili ono toleranti, sad teraju nas koji. Nekad su bili, kako bih rekao, flegmatičniji. Ne, opšteno, pa nazovi pa ono zamoli da ćemo daš kartu. A jeste iz Novog Sada baš? Završi. Da, jeste. A, okej, okay, okej. Okay. A, tebi je žena iz Sombora beš, ali tako? Jeste i to. E, da, to sam pobrko, pa sam ga ono nekako prebacio na Sombor i pričali smo sinoć o Sremskim Karlovcima, smo pričali sinoć, pa sam te nekako i sa Karlovcima povezao. Pa, mi smo taj brak sad legalizirali između nas. E, pa to je sad u Zagrebu legalizovano, sve normalno, ali tako? Pa ne znam, nisam probao, jebi ga, ne znam, moram pitati. Ne, mislim da je to bilo pre, ne znam, izvesnog broja godina, da samo kod nas još ne možu. Pa šta ja znam, znaš, ono, imam friendove neke, ali nisu oni navali da se žene. Više ovi hetero navale. Da. Bez veze, što se ženite, što ste navali? Mora hitno, kao, jer ako rastaćete se za godinu dana, i onda mi se jave poslije da su se rastali. A ovi homo, ne, oni, čak ovi moji nisu navalili nešto baš na to. Oni bi više imao, ovaj jedan i djecu, baš ti je tomu, ono, baš voli djecu. I siguran sam da bi bio od mene bolji roditelj, 100%. Da. A imali su neke druge probleme. Više su to bili, to je moja starija, mi smo starija ekipa, što ti kažeš, pa ono, znaš, kao tada, šta su oni sve prolazili, ko mi sad, što smo punkeri, što su nas tukli, njih su tukli, što su pederi, jebi ga, ili što nisu smjeli priznat, pa ga to ima nekog Ćaleta, ono, mačo, ono, Agnostic Fronta u potkošulji, karikiram, nego ovi, znaš, kockar neki. Dobro, znaš šta, publika Agnostic Fronta i Agnostic Front su malo imali. Pa sjećaš se onog propalog, jesi gledao Netflix onaj dokumentarac o onom Woodstocku 99. ono ludilo? Ako nisi, molim te pogledaj. Samo moram pozirati. Ma ne, onaj, ono što je bilo, jebote, kad je bio Korn i ono, kad je Limp Bizkit i, znaš to? Nisam gledao te dokumentarac. Kako nisi? Nisam gledao to, jebote. E, pa to su te sileđe u roku kad su se pojavile. Koje su tukle, silovali žene, tukle ljude, ono, se žive. O, brate, da. Imaš cijeli dokumentarac, imaš, da li je to Korn, da, ili Tool, jebote, ne mogu se još sjetiti. 200.000 ljudi u valovima pleše. To su organizatori, taj, inicijalni, kao Woodstock, revival Woodstocka, 99. Da. Moraš to pogledati. Nisam vidio to, kako je dobar. Revival Woodstocka 99. Znaš ti kako je to dobro, taj dokumentarac. Obavezno. Posledno ti bendovi koji su pojavili iz New Metala, koliko je meni da, to bilo. Da, ono, da, bilo je. To mi je Mario pričao da su bili kao, on je baš slušao i grunge i taj, i tipa tu Music Horn, Tool, ja nisam nikad bio. Ja Tool obožavam. Da, onda je on imao, onda su pojavili te sileđe nekakve, ono, kao redneci, ne, neki ono malo naš, kao neki sa onim šiltericama debili. Krajem 90-ih sa New Metalom su se pojavili da, ti neki pa bendovi. Pa Limp Bizkit onaj pjevač. Da, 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 debil, Fred Durst, je, kako debilčina, se zove. Ono, da, taj metal. Totalni, ono, fuj, meni bar. I tako da ti je to tako bilo, zanimljivo, baš zanimljivo. Yes, to. I ti organizatori, taj jedan, ono, smeće pohlepno, ono, kapitalističko, vidi ga, kako sam moće pari, kako je nakrcao tu ljudi, ovim vendorima digao cijene, znaš, sve ono kao jedu te, ono, klopu, onda je bilo kiša, onda je tu bilo to je ono, zapravo su samo zajahali na reputaciji nečega što je bilo. Da, ali ljudi su bili na suncu, bez vode, umirali su, padali u nesvijest, to je bilo debakl, to je bilo ono... Da, ja sam gledao sam dokumentarac. Totalno sranje, govna su isplivala. Znači, bukvalno fekalna voda, znači, govna su isplivala i ljudi su se, ono, pili tu vodu, neki su se otim, ono, baš je bilo loše. Znači, kako to baš hardcore, nisam gledao to jebote, nisam, znači, gledao sam, bio je pre nekoliko godina. Imaš Netflix, ono? Imam. Pa pogledaj, ne znam kako se zove u pičku. Aj, pogledaj, Mare, kako se zove. Da, gledao sam, to je Woodstock 99, ja mislim, ne zove, jel tako nešto? Da, pa evo Mare, gledao viš ti njega, čovjek. Gledao, da. Ma izbio građanski rat, mislim. Si vidio ono? Da, mene baš fasciniralo. Ja nisam neki veliki, ono, ljubitelj, šta znam sad. Digne gi kao da ja sad kao nešto znam što treba. Nego, znam da će tebi svijet, zato ti govorim. Train wreck. Da, viš likove organizatore. Ovaj čupavi, ovo Mare će ti reći. I onaj monstru, kako se zove, onaj najgori je. Znači, onaj koji je baš hoće da proda. Pokupili su oni, bio u organizaciji, on je lik koji je originalni Woodstock. E on, on je ono retardirani hippie, baš je glup, debil, on i ona njegova žena. Šta mu je trebalo, mislim. Jao, sad bi išao se svađao, bi se s njim svaki dan. Ali onaj drugi, onaj kao starić, ono smeće, jao osobe. Sve što ne poželje, ono, daleko mu kuća bila. Kako si rekao, train wreck, a? Train wreck, Woodstock 99. Da. I onda ono, 200.000 ljudi, ono, pre nisu mogli taj, to neka, šta je bila farma napuštena ili nešto, ne može pa, da primi to toliko ljudi. Da, ista lokacija. Ili je nešto je vojno. To. Da, ne može da, znaš, da prima, nije ista nije lokacija. Nije ista, da, na aerodromu nekom ne, nešto napravi, je bilo da. Vojno. Znaš, sve kao, ajde, možemo svi. Ne može primiti toliko ljudi. Ništa nisu osigurali, ni dovoljno vode, ni nema ono... Ma jasno mi je kada... Sun Shielda, nema ništa, je ono kao gore. Kao kod nas, koncert Peppersa u Inđi. To je bio kolaps. To je kolaps. Draga, mislim, bili. Ja nisam bio tada, ja nisam neki fan Peppersa. Tebra, znaš kakav je to kolaps. Rip off. A ja mislim da su u stvari oni njima, ako sam dobro shvatio, rekli bendu da je festivalski slot.
jer stranci imaju striktno. Tako. Ja bih volio da je tako kod nas. Ja bih volio da imamo te standarde, da koncerti počinju ranije, da se uvijek plati karta, naš. Ja ću platiti za svaki bend koji imamo, evo, i za kolege da podržim, naš. Ne žicam ono, upad kao. I brate mili, naš, ako je festivalski slot, pa puno je, šta si, nisam dosadan više od sat vremena, kom treba, znači ja volim Turbo Negro. Da, mi sat vremena, čovječe, i nakon sat vremena, ja ih obožavam, ja bi s njima ono, klečao bi ispred njih, znaš, ali ono, dosta, idemo Daško, na pivo. Daško ima Turbo Negro. Ima ono Anal Gestapo, znam Anal Gestapo, da. Ali, znaš, ono, nemoj, brate, sad preterivati, nećemo sad svirati, znaš, ono, šta, festival je, pa pusti druge da sviraju. Jesi slušao Anal Gestapo, uživo? Pa isto, mislim, pokušaj. Ne, ali dobro zvuči, ne, pa to kad voliš, to je to. U Sarajevu sam bio s njima, brate, slušao sam ih tad. Jedan. Mlađa isto svira tamo, ja mlađu nisam upoznao. Nije mlađu u Anal Gestapo, ne. Samo ovaj manijak, da, to. Ovaj... Ne, super, da, isto Pepper, volim. Ti Peppersi, da, čuo sam ja tu priču, jer jeste bio festivalski gig, oni su svirali 55 minuta. Da, ljudi su sve svoje, ali ovi su ljudima najavili kao solo koncert i razumiješ pa šta da, se desu. Pa da, mislim, reklamirao se realno još kao solo koncert. Još je kiša bila, ne znam. Jeste se reklamirao kao solo koncert i ljudi su očekivali kao sad ćemo dođemo i slušamo 2-3 sata Peppersa, razumiješ? Pa dobro, ne sad 2-3 sata, to je suludo očekivati, znači sat i po vremena. Nema veze. Stvarno, vjeruj mi, mislim, pa sviram je, imam bend, pušam se, to umreš. Ako hoćeš stvarno daš sebe. Drugo je sad ono, ne znam kako se zove i vaši cetinski, ne znam, tipa cetinski, srpski cetinski, ono, Vlada Georgijev. Oni Crne Gore. Pa dobro, mislim, nešto što je naši, ovdje, Merlin, ma dobro, naravno, svi su naši, boli me kurac, nego frajer koji je pop, da, koji da. Može lagano da se šetka, on je režirao mu je neki koncert, ono, Bane iz Kesića mu je režirao sve, on samo hoda. I lagano se ponaša, lagan je naš, ono, pjeva. Top, mogu brate 3 sata, tako mogu cijelu noć. Znaš, ko s tobom sad ovdje, ta težina. Ne. Ali ovo, ja izgoju, zadam ja ono, sve svoje resurse uložim sa svoj život. Ja ću izgledati nakon sat i po, ono, ne mogu. I onda se ljudi posle pitaju zašto punk pesme traju neke minut. Pa da, ko Ramonci? Pa Ramonci su ti putovali. Jesi čitao onu knjigu od onog Eliota? On je išao kao iz Amerike, let u Japan. Jedan koncert, ono, ili dva, ono što kao ode... 26 minuta traje nastup Ramonsa. 26 minuta. Ali ti 26 minuta, ono, seks, to je u stvari kao seks. Da. Šta ćeš mi dosadni dio seksa jebote? Ne smije ga biti. Da, znači, da. Nema pitanja, nema razgovora, nego ono, dobro, ima prljavog razgovora, ali ono kao, udri, brate, daj sve od sebe, sad pobjedi, svrši, umri, mrš. Nešto te vidim, ono, daš, zapalimo ko puši cigaru i odjebi. A ne kao, ti si meni rekla da sam dine sam... Nećemo se tako jebati, evo te našo, nikad. To. Vikler je nekada davno imao... E, Vikler, Vikler da, je da. Nekada davno volim njega, imao... zato što je isto inteligentan, ne kao ti, ali bio je, sad ne znam kakav je, da li je ko ja zaglupio, ali je ovaj talentovan i šteta talentovan, za njega što nije... Ovaj... Jako talentovan. Da, nekako taj, ima moće da njegov talent... Ima ovdje ovih, juče sam upoznao, Iva Lorenz, djevojka, ima moće, stvarno ima nešto, neku vibru, ali uvijek mi bude nekako kao žao. Ne znam koliko ja mogu, ja uvijek pomognem kome mogu, koliko mogu, ali imam osjećaj da... Znači, ljudi dođu ispred te karijere kao, mi smo ipak Balkan. Znači, ti moraš, ne moraš, nego treba bi ubost tu žicu. Ne ovo kad ti kažeš publika, nego kad ja kažem publika. Da, da. Koji sam malo možda i svjesni prave publike na Balkanu. Nemoj se ljutiti. Ne ljutim se uopšte. Znači, da li će Iva Lorenz ili Vikler ili neko ubost tu žicu? Jer ako ne ubode, slušat ćemo ga samo ti i ja. Da. A vani, brate, teško, jer vani. Ja sam bio na Camdenu kad sam vidio 25 ljudi u 5 minuta koji pjevaju, sviraju, a nisu još došli do kluba. Da, znači, nemaju ni gažu, nego na ulici gure mi svoj CD, mole me ono da poslušam. Mene prolaznika, a zamisli gde su ono menadžmenti, kurci, palci. Znači, koliko je teško u anglosaksonskom. Ja mislim da je lakše uspjeti u ovom slavenskom svijetu, u Poljskoj, da imaš neku, da nešto imaš neku posku, neki ska, ono, dubioza, nešto, znaš, kao veselo. Ima Češka, ima u toj komercijalnoj industriji, sad da li je filmska. Kako ti moraš biti dobar u Londonu da se primijeti? To kažem, da li je filmska, da li je muzička, da li je neki aspekt umjetnosti i kulture, umjetnosti također, u slikarstvu, nije bitno, u konceptualnoj umjetnosti, u performativnoj umjetnosti, u video umjetnosti, nije važno. Ali postoji taj koncept da se priča dosta o tome da je recimo super, da čak imaš ljude iz Sjedinjenih Američkih Država koji se ocele recimo u Nemačku ili neku tamo. Ti se moraš oceliti. Da, se ti se moraš ocele, po meni oceliti. Jer onda naprave uspeh na lokalu tu, jer uvek postoji jedan deo slotova otvornih vrata za kao tu umetnosti sveta. Moj prijatelj je meni pustio svojih, ne znam, 6 pjesama, koje su onako zvuče svjetski. Znači, nema on šta raditi ovdje. To definitivno nema šta raditi ovdje. Znači, to bacam neki Muse, tipa Kejvana, nešto tamo. Aha, okay, Depešovce, pa malo i...
i Arctic Monkeys se možda i tako tu ne, ajmo reći otprilike. Muse, Case, Depeche, Arctic Monkeys, to je vrlo glas je onako dubok, mračno i depresivno sve na engleskom, sve gitare, klavijature. Ne, ne, ne toliko sporede, više ono više, može više se, cave, može više se i zaplesat, da. De, kako zove ovaj pevač Depeche, Dave Gunn? Pa nešto, miks ovoga svega što sam nabrojio. I kakve su sad njegove, šta sad on radi? Po meni, to što se, on se mora preseliti u LA. Čak u LA, ne u London, nego u LA. Pa onda, ako će ima se, a ko će njemu to dati? Da. Ako on student, ne znam, iz periferije, pa je došao u Zagreb, pa tamo radi, ne znam, negde nešto u Maxi, u Konzumu, kako se već zove, on radi, kako će on sad sebi, sve ide, ima para, živi s nekim, kako će on sad otići? Da, a sad kad tamo ode, a onda kad ode tamo i onda shvati da postoji još jedno 100.000 takvih bendova. Da, njega neko treba spojiti sa jednom, postoji jedna osoba možda na svijetu ili pet, maks, koje su prave za njega, koje će reći, e to može, ja ću te srediti deal sa tom, točno tom specijaliziranom izdavačkom kućom koja će te gunut, hopa, kao, bla. A to ti govori samo jako zajebano odavde. Koliko je nezahvalna ta industrija. E sad, s druge strane, e, to je ono što je sad fascinantno u onom fenomenu o kojem si ti govorio nešto ranije. Dakle, onda je internet to veliko demokratsko polje. Polje u kojem kao sad svi, sad ja s telefona snimim, pustim i kao sve može, ali algoritmi koji upravljaju svime time, znači dostupnost dobrih stvari je jednostavnije nego ikada pre, ali je istovremeno teže naći. Za neke stvari je potrebno biti fizički za ovu stvar. Inače ne, u modernom biznisu pametni ljudi po meni, pametni biznismeni, nema potrebe da se mi viđamo. Šta ćeš mi ti? Znači ono, čujemo se, vidimo se, pošliš mi na mailu sve što si mi rekao, samo se treba naviknuti na to. Nema potrebe. Vidimo se, ono, ok, jednom nešto smo pogodili, sad se zna, ako se ne znamo, ako se ti i ja sad znamo, prodavat ćemo ove rokovnike. Ne moramo se nalaziti fizički. Da. Ja ću ti poslati mail iz kojeg će ti sve shvatiti, ili ti meni, i to je to. Tako. Kraj. Pa muzika, ali ovdje se samo radi zbog upoznavanja, jebi ga, znaš, on mora preseliti tamo, jer on živi. Nije isto ulogirati se na internet u Prištini, Skoplju i u Zagrebu, Beogradu, Beču, Milanu, u Londonu ili LA-u. Ovisi za šta, čime se baviš. Ako ti prodaješ ono, ako si tipični komercijalista, u furo si u kontejner tehničke robe, utičnica iz Australije, ne treba ti, tu se spojiš ovdje. Ovdje trebaš biti u nekoj stranci, vjerovatno. Pa nešto, i tap i gotovo. Ti si prodao kontejner, doviđenja, završio si, opa, keš, idemo dalje. Ali ovo, umjetnosti, to kako ćeš ti, mislim, kako, šta ćeš mail poslat, kome? Oni mailovi što ljudi šalju, moje kolege, ja im uvijek govorim, nemoj, ono, info et nešto. Da. To niko ne čita. To su, ti mailovi su napravljeni da ih niko ne čita. Da. Ili newsletteri. Newsletteri, kad ih neko pametan šalje, onda da, on zna, to je targetiranje, taj jebeni marketing, znači on zna, tebi će poslat za Korn, meni će za, ne znam, Exploited, nebitno, ali kad me smaraš, kad mi šalješ ono za ali, znaš dačinu kuhinju, ali, onda ne zanima me jebeno. Znaš što se promenilo? Promenilo se strašno to sa newsletterima, verovo ili ne. Dakle, newsletteri postoje otkako ja imam internet, bukvalno. Meni nisu slali. ne, newsletteri kao general... Ti si uvijek bio moderniji, šta da, ne, ali newsletteri bukvalno postoje otkako ja imam internet, postoje newsletteri. I to je ceo moj život. A nije baš prvi mail koji si otvorio bio newsletter, nego si pa, poslao bio je neki ono... spam, brate, znaš. Ali tako ono, je, ali to nije newsletter. Jeste na neki način, da. Znaš, i onda su postali gomila tih neželjenih newslettera, gde ono, ti zato što si jednom otišao na sajt, ono, fišovali su moj mail, brate. Pa to ti ko poštanski sandučić. Tamo imaš i račun za struju, a imaš i ono za masažu koju ja ne... Tako, e, to i samo ti stiže u pičku materiju. Ti moraš se unsubscribe-oješ, to je uvek neki nevidljivi tekst na nekom 3-15 klikova, ali muka ti pripadne, znaš to. A ja govorim o ovim pametnim newsletterima kojima neki ljudi sjede, mali ali, ljudi. Ali sada se stvar promenila, jer nekako ti newsletteri su malo zamrli kako su se pojavile društvene mreže. Kako je Šemsu iz Brkova propao, brate, jednoga priča s Galevom o newsletterima. To. A, kurac, brate, postro si nam sa temu, brate. To nije ni kriza srednjih godina, ovo je već ono pakao interneta. Ovo je kriza ono digitalnih godina. Digitalnih srednjih godina. Digital middle crisis. Ne, ne, nego to je moja sklonost, brate, da filozofiram ono što god je tema. Naravno, znaš ti pametan. Nemoš lajav si, a i lajav koji ja. Pazi, ja imam mi kući nas troje lajavih, da viš kad to krene. Muko ili bubnja naš šarac. Zapravo ideja je bila, sad da pomenem ljudima, da dođe vas nekoliko ovde,
automat, ti neko. Pa da ti propadne emisija, ne, ne. To ti ne želimo. Ja sam ti prijatelj, ja te gledam kao prijatelja, zato ti nisam doveo još nikoga doveo. I ja sam već ne, ono. Ne, nego vama se nešto pomerilo. Šta se pomerilo? Zaboravio sam šta se pomerilo. Sve se nama stalno pomjera. Nešto se pomerilo. Mi smo došli tu, došli smo tu, ovaj. Šta se pomerilo? Ivan, e, da, da jesu, bili smo da, na Ivanu, skoro sam rekao Viktor Ivanović, uopšte ne znam ko je to, Ivan Ivanović. Ne, imaš Viktora Ivančića, pa si možda zato pomoći. Uuu, a dobro, on je već, on je... On je legenda. Da, velikan, da, da, velikan. Da, da. Kako ne, kako ne, joj. Jedno čekam da mi dođe, da. Da, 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 Viktor. Viktor Ivančić, samo skroz tempo, da, da, pomerilo vam se neko snimanje. Da, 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 on je baš legenda, Feral Tribune, Isuse Bože. Čitao si Feral, to sve. Svi smo mi čitali Feral. Feral je bio jedini, to je bilo kao glas, ono. Jedini. Glas razuma. Pa nije ni razuma, više i glas ono, zadnje, ono, zadnja slavka, kako se to zove? Da, slamka spasa. Da, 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 nešto je bilo. Jel smiješ ili ne smiješ? Da. Robi K, ono, bilo je kao, ko će, ali to je bilo tad, ja sam baš... Bilježnica tad, Roberta K, brate. Sam baš, ono, imao sam curu u Splitu, tad sam išao u Splitu, ono, vraćao se u Mostar, ali smo imali one, imaš dozvolu za izlazak iz grada, sam morao isposlovati. Da. Da ti neki tamo, ono, čovjek u uniformi koji ne zna čitati, samo gleda slike, on ti potpiše, možeš ti tri dana ići u Split, onda ja dođem u Split. I onda sam, ono, zaljubio. Odakle, iz Mostara? Da, da, da. To je bilo 165 km, 2,5 sata je vozio autobus. Tokom rata? Da. Oni su stali gradski, onaj s drvenim stolicama. Jo, one serije, da, da. I onda ovaj se tere, onda idem, dođem tamo i ja se zaljubio u nju, ona neka umjetnica. Tad sam sebi rekao, nikad više s umjetnicom, sa slikarkom, sa, nema šanse. Nema jebene šanse. Znači, mi tamo kao starci, neki klasični Splićani, znaš, kao autobus došao. E, ajme, meni, ono, ajmo, neće, ona zatvorila se u sobu, neće, ona s tobom, razumiješ, neće, niske, moraš ti doći, razumiješ, s njom priča, neće, ništa, ono, piša u limen kod piva, neće ti izaći iz sobe, ma neke vizije dobila, naš. Onda smo mi, ono, neki hašiš je bio tada nepalski, onaj, zirao, i se donosili iz brodova, znaš, i ja sam, ono, sedio na WC-u, zaboravio sam gdje sam, pa sam pastelama nacrtao neku sliku u tuđoj kući, evo. Nije mi to bilo dosta, nego sam teniski reket izrezao sa makazama i onu mrežu zalijepio na televizor, a zalijepio okolo sa selotepom sve. I samo se kroz tu mrežu gleda. Kad se starci vratili sa sela, majku vam jebem, šta je ovo? A ova ono, ono ja. Niđe veze ženska, ono luda i ja skontam, ona ima momka jebote. Mm. Nisam ja njen momak. Ja sam na rezervi, kao ovaj, rezervi, ne znam, Lane Ivanović kad je iz Liverpoola, ono, nakon onih nemilih scena se vratio negdje gdje se već vratio, pa već si stari fudbaler, pa te ne stavljaju u prvi tim, nego sjediš, ono, dobiš onu dekicu. Da, da. I ovi igraju, a ti plata ide, dobro je. Znači, ima ona momka, jebote. Da, da, da. O, da izvineš, kurvo, majku ti jebem. A ja, ono, naš, kao glupan, nećete me više nikad zajebati. Znaš, što kaže Danilo Batista, jednom sam verovao ljudima. Dva puta sam robija, u stvari, što sam vjerovao ljudima i sad više neću. Da se vratim na veliku mudrost mog prijatelja, otkad sam sebe uhvatio laži. Da. Više dobro, ja spominjem sad bivše cure, to, da li ti smiješ sada kad je ona tu? Ja ću isto možda da jeba, da vidjet ću. Uglavnom, ovaj, sad sam se pijem, dobro mi je, ali poslije će biti čak je nož u leđa. čak je. Da se mi vratimo na koncert. Jeba. Koji koncert? Pa Brkova na Kalemegdanu, na tajnoj lokaciji, 20 godina benda. A nije tajna, Kalemegdan je, evo, još malo pa ćemo ono, izreći tu mikrolokaciju, da. Da, mikrolokaciju, gosti. Pa čak i neće biti gosti, pošto ćemo svirati abnormalno puno pjesama. A, to će biti. Ali opet će možda biti, da. Greatest hits. Biće Mirjana ovaj, naša prijateljica koja je snimila s nama tu pjesmu jednu, pa red je da je pozovemo i pozvao sam je već, baš mi je draga. Da. Ona isto sjedi kao ja na dvije stolice, znači ona je u Zvezdama Granda bila, a dolazi na koncerte i druži se Ludim kravama, recimo, naši pankerica je koja pjeva narodnjake. Evo, to je jedan fenomen koji je, jedan fenomen koji sam zapravo pre, ne znam, 10-15 godina počeo da srećem, neko mi je zapravo skrenuo pažnju. Da u suštini, na cijeloj toj nekoj estradnoj sceni, imaš ljude koji su došli iz ovakvih okolnosti, onakvih okolnosti, ljudi koji imaju ovakve ambicije. Pa ne treba ambicije. Nikog isključivati. Tako je, ali da zapravo to što oni imaju jedan profesionalni ovakav ili onakav put, šta god da je. Ma ne treba, ne znači, ljudi moji biti isključivi, znači nema veze. Ako je neko, ovo, ako smo se složili da nije problem što neko, kao i ti na kraju kraju, ti si meni sinoć rekao, ja nisam to tvoj, kako si rekao, boja kože da si imao nešto problema. Meni to uopšte nije, znaš, ja sam čovjek koji tome ne treba objašnjavati, meni je to defaultno, ono kao da. Startno, da nema šta me briga ko si ti, šta si ti, ili bilo absolutno. Ko. Pa kao ovi geovi, šta ko, s kim se ko jebe, šta ko jede, kako, sve okej, okay, samo nemojte opterećivati, sve će biti u redu.
može, super, jebeno, znaš, ono, nemoj me dirati, samo ja sam, nisam taktilan, sve drugo može. I u redu, bez masaža. Tako i ovo. A zašto onda ove ljude koji su, ne znam, žena pjeva, što ona sad ne smije kao, ne smije kao biti da Rada Manojlović kaže da je dobra neka stvar od Goblina. Zašto ona to ne smije? Zašto mi sad trebamo se posrat po njoj? Ne, ono, na primjer, karikiram. E. Zašto je ona gora od ovoga? Pa ajmo svi onda biti jednaki, jebemo mater. Dokle sa, više... sa Golubom se dogovaram, ono, milion godina. Aha, sa Golubom pjevačem, okay. Sa Golubom se dogovaram milion godina i svaka... Kaže Golub, ja volim ptice odmah odem. I svaka poruka nam e-mail se počinju sa desi Golube gale vode. Desi galebe Golube. A ja sam bio kad su se potukla dvojica. Ovaj je bio, ličio jako na onog pjevača Tifa. Aha, okay. Imao jednu vilicu, dole mu se razvlačila i tako imao ponašanje i svi su ga prozvali, ne mu se ne zove tako. Ali takvo je imao ponašanje. Da, imao baš ponašanje, ne bi vjerovao, nevjerojatno. I baš je zaslužio taj nadimak, ono, odjednom su ga kao, ej, ti si Tifa jebote. I on je počeo, ej, ti se ni ušao nikada, reći kao, i oni su ga zvali, on je Tifa, gotovo, on je kao Tifa za AliExpressa, to je to. Da. I... Ko ti što si čola sa AliExpressom? Nisam ja čola, bio ne, ono, ma samo zbog ona... te frizu, pa gdje ću ja sa čolom, nemam ja šta, da, ja sam totalno drugi džir. Ali dobro, nećemo čolu više dirati, molim te, nemoj, da ne bi slučajno skrenuli. Ono, da neko ne pomisli da smo ga dirali uopšte. Treba osnovati tajnu policiju za zaštitu, ono, identiteta lika i djela Zdravka Čolića. Apsolutno tačno. Kad si mi opet skrenuo, manijače jedan, dakle, šta znači, su... Tifa. Da, oni, nešto se zove tako Mirko Mirić, ali je Tifa, pa je Tifa. Upoznaj se s čovjekom iz Konjica, okay. Koji se zove Albert, moje ime, a Bebek moje prezime. I u kafani malo su već popili, ovaj kaže, ja sam Tifa. Ovaj kaže, ja sam Bebek, i ovaj ga šakom udari, koga ti zajebavaš. Ovaj ni kriv ni dužan, preziva se Bebek, šta će čovjek jebati. Da. I tučnjava, ja ono, sam usudila u razdvajanju, ljudi, nemojte, stvarno, ja znam, ja sam jedan od rijetkih ovdje u prostoriji koji zaista znam, on je Tifa. Sa pravom je, nije Tifa, ali je Tifa. Ti si Bebek, pa si Bebek, nemojte se da se bijete, sve u redu. Ovo je dosta bio onako ovo, kratak fitilje. Vadi ličnu kartu, pokazuje Bebek. Evo, a sad si sjetio na još jednu stvar. Ne samo televizija, ja volim i štampa ovdje u Srbiji. Meni, recimo novine Afera, mislim da se zvale, i veliki težak sam fan. Ne znam, nikad čuo. Afera, magazin bio Afera. Ja znam da je to pola laži, ja znam da je to sve kao... Pošto pola, vjerojatno sve. Ma nema veze, ali jako zanimljiva vijest. Znači, sjeli smo. To bilo, a tebi je to ko što smo mi čitali, ne znam, ono, 93. oko jebi ga, znaš, to je nama bilo... Nije ovo treće, ovo je meni bolje, znam šta je treće oko. Da. Znam. Mi smo to znam i moja bolje. Sudbina, čitao sam i to. Zona sumraka, treće oko. Zona sumraka je dosta dobra, da, ali ti ovo, pazi, ovo su ti kao legitimne novine, gde imaš vijest koja te, ono, čak sad zavidi, ono, mojim kolegama koji su u toj fazi karijere kad smo imali, mi više nemamo ono kao Beograd pa Novi Sad. Znaš, sad je uvijek veliki Beograd, veliki Novi Sad, pa ne možeš spajati. Nego ono bude veliki Beograd, pa čekaš, pa veliki Novi Sad. Sad je sve kao veliko. Bilo je to kad smo bili ono kao, ajmo reći, mali, sve ovo pod navodnicima, naravno. I kao, idemo mi iz Beograda, ja sam se već tamo izubio, udar, ono, noge me bole, me koljena od monitora, koliko sam udarao, znaš, klečo sam, ono, pijan, baco se. Pio, rakije, svega, ono, izašao iz ovog mirnog života utorka i srede gdje sam, ono, dinsto luk i to, pa sam ušao u ono, evo ti, moja rakija, evo ti, od mog gdje rakija, evo ti, ova rakija, evo ti, ovdje povuci, vamo, vidi, ovo, super, jebeno, i ja, ono, trebam sutra svirat u Novom Sadu, meni, ono, noge je natečene od modrica i ja idem, i do onda Novi Sad, onda još veće ludilo tamo, ono, da. Matori, znači, gotovo je, svi smo, ono, šta je vama, ljudi, kako vi to živite, ako svaki dan živite. Meni je ovo najbolje. Oni kažu, ako je tebi, ti dođeš i odeš, mi ovdje živimo. Da, to je i istina. I ja onda vraćam se i kupim Aferu normalno. Na prvoj benzinskoj čitam, na zadnjoj strani, blago. Piše vijest koju ja trebalo mi 3-4 puta da ono, procesuiram. U stvari radi se o tome da je Željko Bebek stariji od svog tasta. I ja onda matematički im dalje, ono, x, y, postavim jednadžbu i skontam da je on sam svoj djed. Ajde, brate, živjeli, au, jebot. Skoro, jer kad neko kaže tata, niko se više ne okreće. Kad kaže deda, može se neko i okrene. I onda još je pisalo čak i išli su i oni dalje, normalno, oni uvijek idu dalje. Zato ih i volim. Jer na kraju njegov unuk stariji od njegove žene ili tako nešto, znaš, i ko je sad tu? Yeah. Ko tu koga razumiješ zakon. Znači to je za aplet. Imamo i mi svoje Bon Jovije i ove Stevene Tylere i sve.
Sve, samo, da znate, samo, samo nazovite. Samo na, samo na naš način. Tako je, a ja volim taj naš način, zato ne živim na Novom Zelandu, ali ti ne živiš. Ne živim, ja na Novom Zelandu, tako da... A neki koji žive, jedno čekaju da se vrate, samo da znaš. Jo, muku moja, pređi na drugu. A neki su, ej, a šta je s Beograđanima, hoće da idu... Navalu si sad nešto moderno. E, si provalio, brate. Svi hoće da idu na ono... To je... Ne, Fruška gore, ono... Kosmaj. Kosmaj se popunio. Kosmaj se popunio. Nema više mjesta na Kosmaju. Nema više mjesta na Kosmaju. Cena... Šta će biti cena, s nama? Cena Ara je skočila u tri lepe. Znaš onaj komentator, ovaj futbalski, jugoslovenski, kad pa rekao... Počeli, nema više kara za zavijem, kako ću ja da se vratim? Pa su počeli sada Avala, okolna sela Zucepinasava, ali Avala je sada... Znači, već neki moji prijatelji, ja kad dođem iz Vara, već govore... I imaš, jebote... Gore, ono, no, nešto stara između... Stara planina, tamo su krenuli ne, isto. Ne, ne, imaš i ovo između Beograda i Novog Sada, pa malo tamo posle Banovaca, ono dole, kako se zove, ono, gde ona odrezana, ono, nešto. Čedin, Beška... Ne. Tamo, jao. Ima i reka, nešto sta, ne znam. Imaš dole, šta kažeš? Avala. Između Beograda i Novog Sada. Ne, kad prođeš Banovce, pa odmah tamo nešto, kako se to... Ne, Ruma je tamo, kakva Ruma, daj, Bane, ne. Mislim, Ruma... Šta je s tobom? Ideš sad iz Beograda za... Misliš na Slankamen, tačno. Ne, Slankamen, ne. Bečej, ne, šta? Ne, nije bitno, ajde, dobro. A šta, Beograđani se okupljaju? Beograđani, da, ono, rade ne samo da idu, da žele da odu, valjda, ja kad sam vidio. Gde su da, mi bili, gde je ona Macura, gde smo bili to? To su Banovci, da, to su Banovci. Tamo je taj muzej i to koji se ja ne izgleda na Dunavu, to pa posla, ali mislim... U Zagrebu imaš, ja kad odem autom, ja rijetko palim auto, ono, živim u centru, pa kao sve pješke. Sve je blizu, čak i Brkovi garaža ispostavili se ovako, mogu 15 minuta, ja volim i da hodam. Da me malo da se izvetrim, da ne vidim nikoga. I kao, ali najveće kad se vraćaš s autom, imaš ti godišnju, nije ona skupa, to je nekih 480 kuna, bilo to je sad, ne znam koliko nema eura. Nema kuna više je. A ne mogu, sad nisam ono... Imam kune, nisam, čoče, nisam imam, bankoma. Imam kune i sad ih čuvam, jer ih više nema. Pa dobro, ti si ono nostalgičar, ti si kroato nostalgičar. Ne, nego neko ko naš, kao, ostale su mi. Da, pa dobro. Žao mi što mi nisu tolari slovenački ostali. Ja sam tolare kad sam, jao. Čekaj, prvo da rješim ovu stvar, znači šta mene jako brine i uznemirava. U Zagrebu ja odem i nema parkinga, ali ipak ja kružim jedno 3-6 puta, nađem ga. Kad sam vidio u Beogradu, moj prijatelj, on je zagradio zagrađene ljude. Da. I parkirao, rekao, ne možeš ovdje parkirati, mene to uznemirava, ne možeš, zagradio si zagrađene ljude, znači ti si zagradio nekoga, ko je zagradio nekoga? Da. I ti ideš kući, kako ti sad ideš kući? On kaže, da, ali mi se čujemo, on ostavi broj i on 3-4 puta prije, ono ujutro kad krene na posao, znači on 2-3 puta izađe valjda u pidžami, u papučama i preparkira, pa ovi izađu. Pa vrati, pa ga onda zove ovi zagrađeni i od zagrađenih. To se meni upravo jutros desilo. Pa daj, jebote, znači, ja naš neću tako da živim. Ja razumijem da odu. Kad sam ustao jutros i krenuo ovde na snimanje, znači, bio je ovako ispred mene parkiran kombi, a ispred kombija parkira neki ono Fiat Panda, ali tako nešto. Mm. I onda su obojica imali brojeve telefona i onda zoveš jednog na telefon, i onda zoveš drugog na telefon, i onda sedeš u auto sa detetom, sa detetom sedim u kolima i čekam. I onda nije zdravo tako živjeti. To je užasno. A pritom smo mi na Voždovcu, razumeš. A to treba neko da se brine o tome. Nismo u centru grada. Razumeš, nismo u centru grada. Da. Znam da to toliko znam. I to je toliko, znači, zamisli kako je ovde u centru, mislim. Ha. I pritom u centru, pored toga što je sve tako, onda na to sve imaš i ove rezervisane parkinge. Znači, one žute, sve moguće. Ovi diplomati, idite iz grada, molim vas. Znaš, to se zove centralizacija, to je problem bio i u Jugi. Jer ja kao djete još sam malo nekad nazreo mali dio bijesa gde su se svi, i mi jadnici iz malih gradova, žalili. Neko na Zagreb, a većinom je Beograd, jer Beograd je vuko sve. Dajte malo i nama, znaš, dajte, tipa ljudi, šta vam je? Sad evo, sad su te republike, ok, zašto recimo, sad, na primjer, Hrvatska, u Zagrebu su svi fakulteti. Mm. Zašto agronomija, recimo, nije u Osijeku, jer tamo logično Slavonija... Zar nije tipa ekonomski fakultet u Rijeci ili tako nešto? Ne, on ima možda ogranak, ali glavni je onaj D fakultet. Znači, ok, ajmo, zaboravimo fakultete, ajmo, ono, vlada, mi imamo Snježna kraljica, recimo, imaš ono kao početkom prvog mjeseca skijaško natjecanje koje je na Sljemenu. Zašto nije na Bjelolasici, zašto nije van grad, znaš, ok, njima je lakše, aerodrom je tu, znaš, lakše, jeftinije je, valjda zato. Ali opet, znaš, napravi
tako uložu. Dobro, barem u Hrvatskoj barem postoji taj turizam, to primorje. Pa ne pričam ja sad o tome. Ja pričam o prometu ili saobraćaju, kako će. Znači, nema resursa da primi taj grad toliko vozila. Da. Znaš, jer kad kiša pada, mi sad imamo gradonačelnika koji je zeleno orijentiran. Da, jeste. On fura bicikle, ali mi nemamo svijest Holanđana, kao niko neće, ko će ići biciklom. Zagrebčana dosta ide biciklom, ali je dovoljno, masovno. Zato što je dovoljno ravno. Da, i pada kiša, znaš, i ono, jebi ga, ne može da se ostvari ta ideal, ne možeš promijeniti, napraviti nove ljude, odgojiti koji će odrasti i već biti stari ljudi i da to sad se odmah dešava. To se može 10, 20, 30 godina, ovi koji se sad rađaju, znaš, koji idu u vrtić, pa njima stvarno imaju lijepu edukaciju, to sam zadovoljan. Znači, imaju lijepu edukaciju gdje mala djeca opominju starije kao nemoj bacat na pod smeće jedno. Nikad to više da nisi napravio. Toliko ih ono izdrilaju. Malo jeste Sjeverna Koreja. Iako Sjeverna Koreja ima varijantu u ponedjeljak, ujutro odvedeš dijete u vrtić, pokupiš ga u petak navečer. Ja, to je fascinantan fenomen, taj je jaz generacijski se toliko desio. Recimo, razgovarao sam s nekim ljudima koji se bave tako marketingom i, na primjer, sad veliki ove automobilske kompanije. Ja svaki dan razgovaram s ljudima koji se bave marketingom. Ja živim s njima. Da, tvoja žena se bavi digital marketingom. Da. Digital marketingom, da. Ali... Jeste žrtva ono digitalnog marketinga. Ili, svi smo, ali ili ja proizvodi i uspjeh. Ja sam digitalno svoje tijelo stavio da branim sve nas, kao. Sada, recimo, imaš te velike kompanije, na primjer Mercedes, lupetam se, te ono velike... Izvini, a morat ćeš pred kraj, još samo još jedan da te vidimo onakvog DJ-a. Može. Ajde, evo samo još ovo ispričamo i ja stavim naočare. Ne, šalim se. Dobro, koliko trajamo već, on napio sam se, čovječe. Ej! Kaže, na sad su te velike autokompanije, recimo, i generalno velike kompanije počele da targetiraju svoje kampanje, ne... Znači, ko ima para da kupi, ne znam, novog... Misliš, velike aviokompanije ili Ryanair? Velike kompanije. Okay. Ne sam rekao avio, nego auto. Auto, izvijem. Naprimjer, recimo sad Mercedes nova, ne znam, S-klasa, lupiću sada, koji je kao ono, električni auto. I sad oni hoće da ga prodaju. Ko, brate, ima para da kupi taj auto? Znači, to su sad vjerojatno vremešni ljudi koji su kako radili ne, celog kako života. Ne, pa da, ne, ali, ne kako ti sad to i vremešnoj osobi koja hoće ono benzin, dizel, hoće to... To ću ti lako objasniti, to znam. A šta su oni radili? Deo kampanje, jedan dobar deo kampanje, targetiraju njihovu decu. Jer onda, kada sednu u auto, a onda čerka, sin, kažu Čaletu... Prijatelju, ja sam ti rekao... Sram te bilo, voziš auto... Nije u tome stvar. Ja sam radio za najbogatijih čovjeka, već sam ti rekao. Znači, on ima tog. Oj, vlasnika staklene zgrade. Da, on ima tog, ne samo jedne, nego mnogo njih. I čovjek vlasnik puno staklenih zgrada. Da, puno svega nečega. Dakle, on je na našem, on je naš ono, business ruler. On vjeruje Mercedesu, znaš zašto? Naprimjer, jer on se vozi u Mercedesu, samo on. Zbog sigurnosti. Dakle, on je gledao... Zar nije Volvo najsigurniji auto na svijetu? Tada kad je on gledao, a vjerujem i gledao je, jer on se vozi brzo. Znači, mi se vozimo u lijevoj maksimalno 130, on se vozi 250 u zaustavnoj. Jer njemu kazne su njemu kao nama žvake. Da. Njega zaustave i ovaj kaže, dobro. Ne on, nego njegov šopis. Dobro, koliko šta? 700 eura. Može, pusti nas, žurimo. Važni smo od djebi. Da. Mi hranimo 3.500 ljudi, plus njihove familije, kad pomnožiš sa 3-4 sedam pa tamo koliko punimo proračun, jako si nam nebitan, znači skloni se jadniče, ono sad 400 maraka. Seljače, goljo, ti znači, si samo prah ja na mojim cipelama. Da, evo ti bakšiš i sve, samo mrš. I on kaže, dobro, thanks, ono jebeno, fakat ste me, ovi prije su me, ništa mi nisu dali, samo su me pljunuli u usta. I oni produže i to ti je to, ali ako se sudare, ne do bog, sve najbolje će tu da se upali i da zaštiti njega. I on to kaže svom djetetu. Dijete kaže, ja sam ipak malo mlađi, moderniji. Meni je dosadno da se vozim ono u genšeru, znaš, to je za starije. Ja hoću nešto brzo i ludo. Što kaže Cane ili ko već, brzo i brzo. To mi liči na njih, brzo i ludo, ludo i brzo, da. Pa je to neki, ja bih rekao, Panamera, Porsche ili onaj Cayenne je bio, pa je otišao na Panameru. Tačno znaš, možda, ako te zanima, ja nisam znao da te zanima tebe autoindustrija, mene ne zanima, ali. Znaš, onda kad je ono ženi rođendan, onda kupiš Ferrarija. Ali kupiš sa inicijalima. Recimo SN, je li tako? Kako misliš? SKKP. Ili dobro. Objasnit ću ti posle. Da, dobro, ti ne smiješ ni govori. Da.
Znaš, i onda kak? Godina rođenja, nešto bla, i to se ne vozi, to je samo za pokazivanje. To je kad dođu neki drugi biznismeni. Mm. On siđe dole i kaže šta ti žena, aha, čije je ovo? Ovo je gospođi Sandre, to, ne dirajte to, da, sve u redu. To je statusni simbol. Znaš, to, i oni moraju jako paziti na to. Bogati ljudi imaju novaca, žive bolje od nas, ali imaju problem što moraju jako paziti na te neke, nama je to problem, stvari, možda, oni su se navikli, moraju paziti na te statusne, moraju se ono, naš kao prezenc njihove jako bitni. Ja sam sad tvoj prijatelj, tako se osjećam ovdje i mene baš briga, ja sam došao, ja se zabavljam, naš kao, promovišem koncert, ali se zabavljam, ali da sad prodajem gomile, da sam vlasnik 12 staklenih zgrada ili 700, ja ne bi postao po sobi nekog svog roba. Mm-hmm. I on bi tačno s tobom pričao kao algoritam, sve bi ti rekao, ne tebi, nego njima, on bi se obraćao publici, ja se obraćam tebi, a on bi se obraćao njima, oni sve znaju šta rade, to je biznis. I mi nismo dio toga, mi to ne želimo, to nije naš svijet, ali ja to ne osuđujem. Ali tu se sada stvar promenila, to si dobro promenila, tu se sada stvar promenila zato što su mlađe generacije koje odrastaju i sad su već odrasli i onda imaš nove mlađe generacije, jel te, koje odrastaju i dalje. Dakle, ti sad imaš fenomen da su oni odrastali u digitalno doba i oni su počeli da provaljuju kada se prodaje, kada je marketing, čak i kada je product placement, kada čak i native. Ali koliko ima godina ti ljudi o kojima ti govoriš i gdje se nalaze? I govorim ovim što su malo stari, recimo 30 plus, 35. Pa ti kažeš ne? Mlađi su počeli, to ti nisu mlađi 30. Pa da, to, ali imaš i... Tebi mlađi, jesu možda. Ali... Njima je prirodno svašta nešto. I onda sad se dešava i veštačka inteligencija, znači svašta nešto. U Americi, neki dan mi se javio lik Nikola tu iz Beograda koji živi u Chicagu. I rekao da tamo ono, on radi sa Slipknotom i sa System of Down i tako nekom fazonu. Serge Tankian. Da, i rekao mi da tamo AI počinje da ide na kurac umjetnicima. Jer se toliko su ga, više nego mi ovdje, koriste ga ono brutalno, baš ono, naš. Ne moramo se... ništa, ni čuti ja tvoj glas negdje tamo nešto izmisliti, sve je odvratno. I onda umjetnici, znaš, kao pazi, ja sam ono... Tipa veštačkoj inteligenciji trenutno na nivou da je dovoljno 3 ili 4 sekunde tvog glasa, samo da uzme sample, da povuče. Sample i da može da potpunosti sve, celo, samo da ga reprodukuje u potpunosti šta god, na bilo koji pa način. Pa zato sam ti ja pričao ono kako mi svi se rastu od DKV-a, samo da sjebem tu veštačku inteligenciju, jer to ne možeš, to ne možeš, no kao, sebe sam zbunio. Da završimo ovo, i onda se zapravo u svemu tome veštački generisanom, u svemu tome što je jednom rečju fake, danas autentičnost ima vrednost kakvu nikada... Uvek je autentičnost bila vredna, da se razumemo. Pa ne još, tek će biti. Ali sve više će dobijeti na vrednosti autentičnost. I onda kada bi taj direktor staklenih zgrada zaista želeo da prodaje nešto što mu je zaista važno, on ne bi prodaje, slao, ne bi slao svog, sam bi se pojavio. Ne, on ne stigne. On ima ispred sebe 3 miliona eura razloga da ne stigne na tvoj podcast, ali on ima tamo nešto drugo što je njemu primarno. Ima i on svoje prioritete, kao što su meni moja familija i Brkovi, a tebi ovaj podcast i tvoja familija. Da. On žuri na ovo da stigne, ali on to voli isto kao što mi volimo. Ja ne osuđujem te ljude. Oni su takvi, oni to vole i oni su na kraju krajeva pomogli da ove naše državice ipak opstanu. To su oni koji plaćaju, to su ljudi koji reketare političari. Znaš, nisu oni samo kao loši, jer imaju više para. Ja sam tek nedavno, u stvari, ajmo reći za svoj život, koliko ja živim, nedavno, stalno imao verziju zbog pankerizma da su svi ljudi koji imaju para govna. Nisu. Da, nisu, dakle. Ima ljudi koji imaju para, koji su okej ljudi, jebote. Ja imam prijatelja koji, ono, kako da ti sad to, znači on živi u kući koju plaća 200 eura rentu. To je dosta. Ali on u parku sjedi sa mnom. Ja ni ne znam to tada. Znači, ja sam njega upoznao, mi se družimo, on ima majicu Mašinko, ima jedan bend iz Zagreba. On ima majicu Mašinka i pijemo pivo na klupi u parku. Taj čovjek. Ja ništa nisam znao. On mene pita, čime se ti baviš? Koji imam neki bend? Ma koji ima, rekao, neki, bolje ti ne govorim. A on kaže, šta ti radiš? Pa nešto mi je rekao, nešto nekakve dole terminali, posude, pa nafta, ne neki kura, ne znam. Ja reku, dobro, ne znam ni dan danas kako mu se zove firma. I mi pijemo, nije on meni stavio ruku na rame. Sad ću ja tebe odvesti na kuru, sad ću ja tebe pokazati u grod, znam, ja, vidiš ti, ne skiraj se. Tako sam ja do sad ljude sa lovom doživljavao. Ne, ovo ima majicu Mašinka, frajer. Da, da. Nije me uopšte nikad ono patronizirao, znaš, sve u redu. Znaš, došli mi, došli u kuću, joj, kako lijepa kuća, mi onako, wow. Znaš, svuda su putovali, pa su donijeli one glave. Da. Neke ono maske furaju, kako su ti dobri ljudi, ono slušaju onako to, Novi Mašin. Val, Novi Val, Mašinko, znaju i za stoner, znaju i za punk, sve znaju.
salonski ljevičari, ja bih rekao, naš sjede, oni nešto, vidim da tendiraju na tome, mene boli kure za sve, pa ali, okej, sve može. I pričamo i onda kao shvatim, jebote, znači, nigde ja nisam osjetio to, nigde se oni nisu gurali da plate, nisu se, ono, naš, kao, seljački nametali, nema nikakvog seljačka, sve je top, ono, uzor su mi sada, ono, gledam, jebote, ja želim biti ovakav, ja želim biti uspješan, i da, da ono mogu da zaradim novce i da budem takav, ispravan, ono, ne kreten, ono, naš, nebitno sad šta si, ko si, šta si, nego da nisi ono... Pomenuo si stoner, pomenuo si stoner malo pre, kakav ti je stoner? Volim ja stoner, ali ne pretjerano, nećemo sad 12 minuta. Ja sam stoner. Ja kaju stoner. Nećemo sad 12 minuta. Pa da, ono, rifovi od Black Sabbatha, pa ćemo 12 minuta odjebi. Može, ali da. Dogovorit ćemo se, naš, imam ja, život je kratak. Ja sam imao ozbiljnu stoner fazu. Imao sam i ja. Ozbiljnu stoner fazu. I dan danas volim, da. I sad mi je, jutro sam recimo pustio stoner i posle druge pesme sam bio ono, ajde malo promenimo. Ja volim svirat stoner, ali nemam s kim. Aha. Ali ono, ne bi ozbiljno svirao. Ja bi samo malo u garaži se našao nekad četvrtkom i svirao stoner sat vremena. Ono, drop, sve. Da, da, da. To se kad se spustio na žicu. Drop naš... D, drop E. Špageti strings. Špageti, ono kao... Znaš, kao... Može. Imao sam prijatelj davno. German, moj prijatelj iz Sigeta tamo. On je volio templare i stoner. To mu je bilo sve kao može. Super likovi. A baš ozbiljno, da bi to svirao, ne bi mogao, popizdio bi. A ja slušao sam intervju sa Josh Holmesom. A dobro, oni čak da. meni više kaju, zbog Kajusa, da. Zato što, da. Nego to, zbog Queensa, pa, da. Pa da, oni su zapravo Queensa, ono... Evo, Queensa ti u Zagrebu, moj prijatelj, dođi, ajde. Prijatelj mi radi koncert 2 dana, ako voliš. Dođi. Volim, kako ne. Ajde, Queensa, ja ću zbog tebe, ja više na Kruang Bing volim. Kruang Bing, to smo tražili da kupimo karte za Kruang Bing. Pa eto, ja ću da, ovaj probati, prodano je, ali probat ću ja platimo, da. Ne znam da li ću uspjeti. Jako je ono nestašica. Ja sam mislio da sam ja totalni kretin, ja samo ja to slušam na školu. Ja slušam ono utorkom kući, ono Šalata, kao rekao, dobro, šta je ovo ljudi? Pa ja, nije vintage kao Šalata, šta ima toliko ljudi koji to slušaju, nisam ima, ja jedin. Ima. Onda mi se javilo tu ono kao Milana, Marko, znaš, i rodbina. Kako vi znate Morati za to? Morati pustim bend koji je inspirisao gitaristu Kruang Binga da napravi taj zvuk. Ma niko njega nije inspirisao. Jeste. Ma nema, s onom frizurom, šiške imaš kao muškarac, ma nema tebe šta, ja, on je sam sebe inspirisao. Ne sa šiškama, sound, zvuk. Njega je pustinja inspirisala, čovječe, Austin, Texas. Pa Kruang Bing je zapravo... Kako imate drugi naglasak u Srbiji, Kruang Bing, ja kažem Kruang Bing. Kruang Bing, nema veze, ali point, ali zašto? Zato što... Možeš doći na koncert? Volao bih. Zato što... Staćemo ispred. To je tajlandska reč koja znači avion. A muzika je avion, da. A zašto je tajlandska reč? Zato što su inspirisani bendom sa Tajlanda, sa severa Tajlanda, koji se zove Kun Narin Electric Pin Band. Kako si se potrudio? I tu si novinar, evo sad si novinar. Sad si novinarsko smeće. Smeće, džubre. Bezobrazno mučko džubre. Bezobrazniče jedan. jeste, dobri su. Imaš, slušao ovaj glas Beams? Ja, da, jeste. E, to je Milicin omiljeni bend. Ba, Milice. Pardon, Miličin, omiljeni bend. Šta, nije Milicin? Da, zapravo Miličin je. Miličin? Miličin. Šta radiš? Evo, Miličin. Ka Miličim. Kad piješ ka Milicu, ka Miličimo. Evo, ka Miličimo tu već neko vreme. Ja sam pomislio nešto drugo u pičku materi. Zato što ti je žena, ti si pervez na jednu džubre novinarsko smeće. Ajde, živio. Evo, pališ, a? Ajde, ova, javi, čujemo se. Imaš, ključ ti moram dati. Jak na prednji džep. Ključ od apartmana. Kako će da uđu? Gde će, a žena ti stiže, a? Pa nećete spavati na autobusnom kolodvoru. A šta ideš da pokupiš ovu ženu? Bane, ti imaš jako moju. Odovezi ih ovde. Što ih doveziš ovde? Ajde, stvarno, idem da ih pokupim. Ako ćemo biti ovde toliko, jer ti možeš mene trpiti još. A da, bre, sedi, bre, čovječe, užije. Dovezi ih ovde. Ajde, dovezi ih ovde. Da, dođite ovde, bre, sve. Ma nema veze, bre, čovječe. Koliko je udaljeno sad stanica ovde, nemam pojma. Ova glavna autobus, pa blizu je to odavde. Da, blizu je to odavde. Ajde, ako može, da, hvala ti. Ma da, bre, dođite ovde. Nema veze, nego kao, pa šta je. I možete vi kod nas u Zagrebu, slobodno. Mi, ako završimo, ostaćemo ovde, sačekat ćemo ih jebati. Dobro, ali imam smiješta, mislim se to odu tamo. Nema veze, pa nekdo, samo ih pokupi, ti si tu, ajde, bre. Ako imate klavir, može Laura i da odsvira. E, pa nemamo klavir. Ajde, da. E, imamo klavir. Imate? Imamo klavir. Satraće to malo tele. Imamo i gitare. Pa daj gitaru. Daj gitaru. Pa daj mi gitaru. Imate gitaru, niste mi dali. Sramo.
Sad, ali morat ćeš ovdje akustičnu zbog... Pa za akustičnu i želim. Da, pa, mislim, aj, daj, sad, ono, nisam Scott Ian, ono, iz Slayera. To, da. Sad ću glumit, ono... Šta? Marko je muzičar. Da, Marko, pa Marko je gitarista. Mare je gitarista. I to ozbiljno. A Mare, čekaj, on je... On je... Stray Dog. Iz bendo. Stray Dog, ti si Stray Doga. Taj je, wow, da. Onaj lik, daj ga pozdrav jednog pjevača, ja volim, to je tako osjećajno. Wow! Da. Onaj dečko, zašto, krenulo je, Dukat, ja sam Dukat. Vidio, bilo je ono top u jednom momentu i onda je sve stalo. Da, jeste, jeste. Zašto je stalo? Je? Ima sad novi band, zove se Ohio. Uhoraš ti, mano. O, kad si pijan, a gitara raštimana, nema bolje. Samo moraš paziti da se ne oženiš. Znaš, kao volit ćemo se, ali nemoj, molim te, ništa ozbiljnije. Ti me gledaš. Kako je pas došao kad je krenula gitara? Kako je dobar muzikalan pas. Thank you very much. Sad, kako ćemo, šta ćemo zapjevati, jebote? Ne znam. Ulična svjetiljka. To je kao ono, defaultna pjesma, kao rodiš se i odmah, kao trebalo bi kad bebe ispadaju, ono, znaš, kao ne, trudnica. Ne, ne, ne. Bilo mu stario, ali kao... Može, si razmišljao da uradiš Unplugged Brkova? Jesam. Mm, da, ali kao da to bude ozbiljno snimljeno, kao album da se objavi. A ne tako, ništa ozbiljno. Na ploči, ništa, ništa ozbiljno. Svirao sam ja sam, ono, kad sam poludio koroni, pa sam išao okolo sam. A juče smo testirali na Telegrafu, što sam ja mislio, Telegraf su neke ono sulude novine, ja ništa ovdje ne razumijem. Ali nisu, došao neki lik, nevjerovatan, svirali smo ono sa kustarama tri pjesme. Čekaj, nisam ovo, nije to to. Blizu je. Blizu. Ovaj, svirali smo i dobro je, ali nije to sad nešto ono toliko sad zanimljivo. Bilo bi zanimljivo da skroz promijenimo sve. Da, da. Uđemo u neku ono, va, nešto. Možemo se to da organizujemo. Možemo, ajmo. Može, ajde, ajmo, ajmo to, da, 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 bude ili još sa gostima. Ili ne, pa jebeš Brkove sve, ajmo se naći, ono je svirat bas. Uu, ja tako volim bas sad. Bas je ono, najbolji, najbolji instrument. Samo što treba se posvetiti malo da bi jer se razumeo bas. Taj ne groove. Treba, čak i ne treba. Ne, bolje ne, mislim, ne mislim na muzičara, nego govorim na ono opštu publiku. Ah, nije, jer ti znaš naštimati gitaru možda? Pa što je nisi onda naštimo, jeboga, ti mar. Ajde, ja sam malo već popio. A sad se vadiš kao sad je. Ne, ne vadim se, iskreno ti kažem, popio sam i ne mogu sad, ne da mi se ono, ne znam, znaš. Ja nisam, imam sluha, ne moraš da nemam, ali da sam baš neki sad muzičar i to. To je, znaš da, znaš to, to ja kažem ljudi, meni je taman dovoljno ono da mogu da se provučem. Sve što u životu radim je kompenzacija za to što nisam postao muzičar. Jao, da si ti Barbie mut, kakav bi ti... Nemam sluha, džabe. Ono, džabe, da, da. Džabe. A imaš neki koji ni to ne sprečava. To je mnogo ih je. Hjebo im ja mater. Oni, ono, matematički nauče kao, bukvalno treće, treće, treće polje, peto, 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 kako ti se da, jebote, ono, koji te kurac, znaš, ono imaš želja liko. Je jaka. Znači, da, moje neki prijatelji, ono... Znaš što je fora? Ali punker je, jebio, dobro, njih razumijem, punker razumijem, ali ove druge ne razumijem. Ja imam taj, ono, bullshit detektor. Znaš kao, znači ja mogu da čujem, ali kad je dođe do, ali kad dođe do ono reprodukcije. Neki etno fura u zadnje vrijeme, baš etno. Ajde, ajde, čujem taj etno. Znaš šta ja volim od etna, na primjer, recimo Kultur Šok. Pa nisi ti ovo baš našti moda. Kultur Šok, na primjer. Brda mala, na brda mala kućica. Ali nećem sa gitaru slušati. Aj, stavi to, kao DJ. U njoj živi moja ružica. Duge joj kose rasplela njena stara majčica. Ona zna da još je volim ja. Cijeli me je život čekala. U dugim tamnim noćima, o poljupcima vrelim maštala. Hej, ružice, ružice, kad dođeš u Užice, ja vodim te na naše staro mesto, na obali reke, ispod stare smreke, gde smo nekad
ljubovali često. Ej, hej, ružice, ružice, kad dođem u žice, ja vodim te na naše staro mesto. Na obali reke, ispod stare smreke, gde smo nekad ljubovali često. Taj neki, to me nešto, da, uralo u zadnje vrijeme. To je, znaš, ovaj, da. Ali, znaš li naoružan, ko je, da, samo tenkom. Znaš li ko je najčešći instrument, etno, jel te, instrument među ono, na svim narodima na svetu? Čekaj. Koji se instrument, kada posmetraš ono... Da, jasno mi je pitanje, da. Samo razmišljam. Dajte mi malo vremena, voditelju, gospodine. Ima svoje različite oblike, dužine, ovo, ali isti instrument. Je li puhački? Ne. Nije. Ujevote, neka ono, žičana, neka tamburica, neke ono... Kako bismo nazvali taj instrument, Mare, a? Banjo, ti kad se odje pita, tamburica. Ne, nije žičani. Znači... Rekuš da je žičani. Pa ne žičani, nego je ono, ne znam kako bi ti objasnio. Ko je najrasprostranjeniji instrument etno među svim narodima sveta? Pa neki bubanj. Nije, pa brate, bili smo zajedno sa ortakom, smo sedeli. U Vijetnamu. Da li, znaš ko je? Ovaj. Stalno nešto gnjave iste priče. Šta je to? Drombulja. Petarda. Drombulja. Ma je, kurac. To je vijetnamska. Ovo smo u Vijetnamu nabavili. A, pa drombulju, znaš te sam prvi put čuo za drombulju. Vijetnamska. I ovo je instrument koji najveći broj naroda na svetu ima. Što tako izgleda drombulja? Ovo je vijetnamska drombulja konkretno. Nikad nisam. Aj, probaj sirata. Sad sam zaboravio s koje strani, kako? Čekaj. Ja znam ono, ko to tamo peva, to je meni drombulja. Pa da. Beograd. Mislim da je ovako, ne, mislim da je ovako. Sad ne znam, neki se drže na usnama, neki na zubima. Kako se ova beše drži, Mare? Probao sam ja, ali nisam uspio. A mislim da je, nije na zubima, ja mislim da je na usnama. Između usana. Ne, nije ovako. Sačekaj, ja bi ti rekao, ali ne smijem baš toliko biti bez obraza. Samo da se setim kako se ona beše koristi. Možda je na zubima? Nije. Sviraj ti dok ja provalim ovo. Ljudi stalno nešto gnjave, iste priče pričaju. A ja samo slušam sebe, ni malo mene diraju. Zašto da si punim glavu tračevima, lažima, kad želim samo ljubav pravu, što cijelo tijelo prožima. Glupostima neću da se bavim. Seksi droga, moj su adrenalin, nek miriše mi sperma na kokain, svaki dan ko novu godinu da slavim. Idemo svi zajedno, glupostima neću da se bavim. Seksi droga, moj su adrenalin, nek miriše mi sperma na kokain, svaki dan ko novu godinu da slavim. Torzo Dade Topića, album. Letim visoko kao ptica i čekam da te dotaknem. Zamišljam izraz tvoga lica dok te nježno miluje. Zašto da si punim glavu tračevima, lažima, kad želim samo ljubav pravu, što cijelo tijelo prožima. Glupostima neću da se bavim, seksi droga, moj su adrenalin, nek miriše mi sperma na kokain, svaki dan ko novu godinu da slavim. Svaki dan ko novu godinu da slavim. Još da je u dropu. Je, i da, ono, da imamo onako
brdo, da ne kažem čega, da i gomilu Amerikanaca, ono, iz pustinje, da smo, ono, ili makar iz Australije, Alice Springs, onako, da nam niko ne uže prići, ono, daleko, ono, od svakog si udaljen po hiljadu i po kilometara. Kako se zove to mesto u Australiji što vole svi ovi stoneri? Uluru Rock. A tako? Moj brat je u Australiji živio, imaš Alice Springs u sred pustinje mjesto. Da. Onak, moraš ima, se baš ali, ali, im je o, ali to ono mjesto koje gdje veruju vanzemaljci, to Uluru Rock je onaj. To ne znam. Ona. Pa znaš kako izgleda nenormalno taj Uluru Rock, brate? I to je neka stenčuga koja izlazi ono, niš čega, ono, brate. Oni su bogovi. Jeste, malo da. Su se sad iskompromitirali ovo zadnje što su ono, svojim građanima zabranjivali ulaz u zemlju. A, da. A sa COVID-om, da, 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 jeste, jeste. Ali dobro, opet oni imaju to neko otok su veliki i dalje su ostrovali, kako vi kažete. Jeste, znaš, jeste. Ne možemo... Napustimo, sad jesu li u pravu, nisu dosta su, nema zebancije. Čekaj, ali krvavo novčanice? Krvavo novčanice. To je moja pjesma. Nije prošla toliko dobro, ali meni je dobro. Ajde, da. Da, ne znam kako ide. Zaboravio sam. A ja napravim i dam njima, šta ja znam. Da, e, ovaj, ali album, ovaj, to je posljednji album, tako? Mislim, kao dve, a jeste. To je pre godinu i nešto. Kada je izašao taj album? Jebo te, kada je izašao, da. Prošle godine u februaru. Februar to da, da. Ili april. Spremaš nešto novo, brate. Imam kao ja. Ne smijem, a neću da valja otkrivati. Neću, ne, mislim, ako hoćeš, možeš. Vuče me jer sam popio i hoćeš da me, jo, novinari, evo ga, džubre jedno. Nećete. A šta ti pripremaš? pripremam, ono, dogovorio sam ateiste. Dolazi mi je ateist rap ovde. To su moji prijatelji, teški, dolazi mi ateisti. Masovni. Pa, mislim, Zlatko... Pomaže njima već dugo, onda i nama. Baš su, ja volim, mislim, Zlatko Bardon, kako ga volim, čovječe. Koliko muškarac može voljeti muškarca, a da nije homoseksualac, toliko ja njega volim. I idem večeras na njegov rođendan. O, rođendan? Da, idem u Novi Sad večeras. Pazi, odjebo sam ono rakiju jebiga i lika iz Fetnog mora da bi otišao. Tako je, Bill Gould večeras, da. By the way, basista, ima promociju jebiga rakije. Da, ali Zlatko ima rođendan u Novom Sadu. Jebiga, Fetno more, izvinite. Ono. Soriškica. Da. To sam u Zagrebu čuo prvi put. Ja nikad. Soriškica. A nije to Zagreb. To sam u Zagrebu čuo. Ne, izvini, sorry sam čuo Zagrebu, sam ja izmislio Soriškica. Pa, zvano mi zvuči, da. Ne možeš mene prevarit. Sorry sam čuo, sam ja izmislio Soriškica. Kako ti ovo Bane, Bože, Bane. Mare. Ako je tebi ovo naštimano, evo razloga zašto Stray Dog nije uspio. Pjevač je dobar, ali ti si problem. Tebe previše Galebu si se posvetio i lažeš da imaš sluha. Mislim, Galeb je bar iskren. ja, znači... Pa šta, evo... Nema veze. Dan kad se sluh delio, ja sam sluha. Nije dan za sluh. This is not a day. This is not a day, da. This is not a day, ta, apsolutno. A ne znam kako se kaže sluh na engleskom, iskreno. Pitch? Nije pitch. Lažeš opet. Pitch. This is not a day for a pitch. Cue. Ne, se, mislim, šta pitch, šta to znači? Pitch, pitch je ono kao... Brk, pa kao, neki, kao da. Pitch je pitch, kao, znaš, kao, ne, kao. Perfect pitch. Perfect pitch, da. Dobro. Ujebote. To je kao kad možda ubodeš, ono... I wanna make life with a perfect pitch. A evo, znaš šta najbolje od svega, što niz tih ljudi koje znam, koji imaju apsolutni sluh, nisu napravili ozbiljne muzičke karijere. Znaš, to je ono... Ja prvo ne znam šta je apsolutni sluh i ne znam niko ko ima, nisam upućen. Pa znam ljude koji lijepo pjevaju. I nisu napravili, da, to nije uvjet za karijeru. Ja znam neke ljude koji mislim da su apsolutni sluhisti. Pogotovo danas nije uvjet, zato što bitnija ti je ova ljubav i posvećenost i upornost. Ja zastupam jednog momka koji je ono, bio član White Snake-a, kao to je veliko za nas, iako nije moja šolja čaja što kažu ovdje, ali on jako lijepo pjeva. Ali znam i isto tako gomilu njih koji, ono, čak ovi, žao mi, zato su nas mrzeli u početku, pogotovo. Kad dođem ja ono s ulice debil koji je tamo pio vino u Mostaru, neko jeftino miješao u kesi sa kolom, da. I uspio, živim od muzike od 2015. Dao sam otkaz zbog muzike. A on čovjek lijep, zgodan, dobro svira, ima dobru opremu, sve, ali jebi ga. Znaš, nema što bi rekli ono X faktor. Da, ma nije nepoznat. Samo X faktor, nego ja sam shvatio da... Autentičnost. Ili si autor, ili to je ili si stavka. Uz autora. Kao da. Dobar instrumentalist, instrumentalist uz autora. Znači, ja sad sviram jebeno dobro gitaru, za nekoga, to isto relativan pojam. Šta, nekome je Satriani, nekome je Anton iz Breakersa, naš dobar gitarist, ili nebitno.
Kušam da približim. Sa loš gitarista. Naravno, da, pa to mislim... kažem, dobar je, ali nekome, neko se loži sa Satrijanija, pa mu je Anton ono kao, šta? A neko se loži na Antona, pa mu je Satrijani pre tumačeno. A neko se loži na Dream Theater, pa im je sve sranje. E, da, ti su... Ti su najgori, najgori fanovi, da, najgori nisam, ti si rekao, nisam htio reći. Ti njima je uspjeh za Balkanu jako smanjen u startu. Da, da, i to da, ti kažemo, nemaš lika koji ono, brije na Dream Theater, lijep je ono, L'Oreal, sve super, visok, zgodan, plav, dobro svira, super, ono, ubacuje se djevojkama, sve, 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 bolje od mene u svakom pogledu. Ali ja živim od muzike, klošar, portir, naš kao na ovih gluposti, mirišem iz sperma na kokain. A on čovjek svira, jebote, ono... Slušaj, moj... Ej, pa da pošli novu stvar. A na našem još gore... Ljubavi, ljubavi, je sanjao sam u tebe. Od kako si otišla, ja ne verujem u sebe. Pa jebote, znaš, ko šanse. Ko to sluša, da. Ko šanse da masa ljudi, tiktokeri ovi mladi. Ako nas YouTube ne zabrani zbog ovih... Sista... Nije ovo, ne postoji, ovo ne postoji. Ovo sam sad izmislio ja. Ako si to mislio, ne znam šta. Ne, ne, mislim na... Nema se. Dobro, šta god da si mislio, pa ko će nas da zamiri? Ko ne, ko će da nam zameri? Posle ovoliko vremena. Da. Znači, kao, a kao, ako šta, koliko je to vremena? Šta? Ako sam dosadio, slobodno me izbaciti. Mislim, kako, šta je? 3.30. Tek smo 3,5 sata. 3, pa dobro, ne znam, meni je kao proletelo. Pa ja. Da, sad? Pa vrijeme brzo prolazi u dobrom društvu, u lošem. Apsolutno. Znaš šta je zanimljivo? Nemamo ni prozore, kao u kladionici, kao u kazinu. Sunce ljetom obelaća, obelaća. O, brate. Darko Perić, brate, ima verziju Bela Ćao koja e, čeka, nije loša. Je li Darko Perić ona iz... La Casa de Papel, Papel. Da. E, ne valja mi serija. Počeo sam gledat i onda ono ljubavni kad su krenuli. Ali on je car, brate. Ozbiljno. Da, on je, nisam ga upoznao. Ozbiljno car, nešto... punker. Ja, znaš koga sam upoznao? Par excellence. Upoznao sa Đurička. Ej! Kako dobar je Đurička. Pozdrav za brata Đurička. Išao sam kao na show je bio. A, jeste, da. Da, gledao da, sam svoj, i on uspio me, ne vjerujem u stand-up, baš ne volim stand-up. Ali nije on stand-up. Zaista, nekako, ja baš volim da, ja baš ne volim. Ja baš volim. Ja volim one izvorne šale mostarske, one normalne naše, kao klasične, mi smo to navikli. Stand-up mi je ono kao došao neki čovjek, baš cilja na to mi nije. Ali on me, ono, malo sam skoro bio i zaplako i smio sam se i baš sam bio sretan. Da, gdje? Ovdje u Beogradu? U Zagrebu. U Zagrebu, je. I odemo, poslije sam sreo, Edo majka, kad sam izlazio. A, Edo majka. Ajmo na piće, Jarane, rekao, ajmo. Pozdrav za brata Edu, zašto mi vratno sluša. Odemo na piće, i tu sam upoznao prijatelj, jedan Maro, isto, okej, lik. Kad Đuričko, u toj birti? Znaš, krivi put ima jedna birti tamo. Znam krivi put. Dođe Đuričko, ja rekao, čovječe, jebote, znaš, baš ono, sviđaš mi se, glupo reći muškarac, sviđaš mi se, šta, kako će zvučati. Baš dobar i malo smo popričali, super je on, jebote. Pored... Iako onaj band mi se ne sviđa njegov, to mi je uvijek. Blizu krivo puta imaju neki oni kebabi dobri su bili. Ništa, nisu dobri. Nisu dobri, da, ne, mislim, ali dobro, u krivom putu... Tamo nije hrana, u Zagrebu ima hrane kad dođeš, ako se javiš, kudiš ima vremena. Putu posle, da, u krivom putu sam onoliko puta... Da, dobar je krivi put, da. Mislim da i ono večer kad smo nas dvojica blejali u Zagrebu, sam posle toga završio u krivom putu. Konobar natoči jednu ljutu za sve nas u krivom putu, za sve one kojih nema. I posle jedu... Jebo si! Jedu kebab. I poslije krivog puta, da, dobro. Muko moja pređi na drugoga. Kako ćeš ti biti epekovan, čovječe? Na ovaj podcast je, evo, da razvijemo. Evo, za kraj, dosta je bilo. Da ne pretjeramo baš, a? Pretjero si. Ja se nadam da ja nisam. E, a ti jesi, ostaje ti si sad ušao u crveno, gotovo. To je kao gov bojka kad nestane goriva, uđe u boš pumpu. Ovo će ti onaj talog iz pumpe, ove, gotovo je. Treba će se sve raditi.
generalka, ono... Ostane samo da se nadamo. Zupčasti će se tebi mijenjati, taj živ. Živjeli, Bog, kog god ovo gleda, ja, ako je neko izdržao ovo stvar. Ajde, preživeo da, kuća neki, moja. Da, Šemso, veliko je zadovoljstvo što si bio ovde, brate. Ti si meni bio drag i ostao, ne, jedan od redkih ljudi da se to tako zadržava. Ajde. Malo sam već popio, moram ići u intervju za neki nedeljnik, šta god to bilo. Ajde, sad ćemo polako, ajde čao ljudi. Već zaplećem. Ajde, čao. Hmm.